Tajna sreće je jednostavna. Pronađi šta je to što zaista voliš da radiš i usmeri svu svoju energiju ka tome. Jednom kada sabereš svoju mentalnu snagu i energiju da slediš ono što voliš, izobilje će poteći tvojim životom i sve tvoje želje će se ispunjavati jednostavno i lako. Plamen unutrašnje vatre. Veruj u sebe, organizujte život na način na koji ćete biti srećni da živite celog života. Izgradite sebe pretvaranjem malih unutrašnjih mogućnosti u velika dostignuća. Kada mi je Jogi Raman ispričao svoju malu mističnu priču na vrhu Himalaja, u stvari je po mnogo čemu veoma sličan današnjem danu, reče Julian. Stvarno? Naš susret je počeo uveče i nastavio se do duboko u noć. Između nas dvojice postojala je takva hemija da izgledalo kao da je vazduh naelektrisan. Kao što sam ti ranije pomenuo, od prvog trenutka kada sam sreo Ramana, osjećao sam kao da je on brat koga nikada nisam imao. Večeras, sedeći ovde sa tobom i uživajući u zainteresovanosti koja se ocrtava na tvom licu, osjetio sam istu energiju i povezanost. Reći ću ti takođe da sam uvek, od kada smo postali prijatelji, mislio o tebi kao mlađem bratu. Iskreno da ti kažem, vidim u tebi dobar deo sebe. Julijane, ti si bio zadivljujući advokat, nikad neću zaboraviti tvoju efikasnost. Bilo je očigledno da on nije zainteresovan da istražuje svoju prošlost. Johne, voleo bih da nastavim da delim sa tobom elemente Jogi Ramanove priče, ali pre nego što to učinim, moram da potvrdim nešto. Već si naučio jedan broj duboko delotvornih načina lične promene, koji će činiti čuda ako ih stalno primenjuješ. Večeras ću ti ja otvoriti srce i otkriti sve što znam, kao što mi je i dužnost. Želim samo da budem siguran da u potpunosti razumeš koliko je važno da ti zauzvrat preneseš ovu mudrost svima koji traže takvo vođstvo. Živimo u veoma problematičnom svetu u kome je negativno svuda prisutno. Mnogi u našem društvu plutaju poput brodova bez kormilara. To su umorne duše koje traže svetionik koji će ih sačuvati da se ne razbiju o stenovitu obalu. Ti možeš da služiš kao njihov kapiten. Imam poverenje u tebe da ćeš preneti poruku mudraca Sivane svima kojima je potrebna. Nakon što sam razmislio, čvrsto sam obećao Julianu da prihvatam tu obavezu. On je potom strastveno nastavio. Lepota čitave vežbe jeste u tome da što se više trudiš da poboljšaš život drugih, tim i sopstveni život se uzdiže do najvišeg nivoa. Ova istina se zasniva na antičkoj paradogmi izvanrednog života. Sav sam se pretvorio u uvo. U osnovi, mudraci sa Himalaja slede u životu jednostavno pravilo. Onaj koji najviše daje od sebe, najviše plodova ubire, emotivno, fizički, mentalno i duhovno. To je put koji vodi ka unutrašnjem spokoju i spoljašnjem ispunjenju. Jednom sam pročitao da su ljudi koji spoznaju druge mudri, da ali i oni koji spoznaju sebe prosvećeni su. Ovde sam možda po prvi put video čoveka koji zaista poznaje sebe, verovatno do maksimuma. Jednostavno, odeven sa poluosmehom mladog Bude na svom licu, Julian Mendel je izgledao kao da ima sve. Idealno zdravlje, sreću i svest o svojoj ulozi u univerzumu, a ipak ništa materijalno nije posjedovao. Ovde dolazimo do svetionika, ostajući skoncentrisan na zadatak pred sobom. Pitao sam se kakve to ima veze sa pričom Jogi Ramana. Pokušat ću da ti objasnim, odgovorio je, zvučeći više kao profesor u dobroj školi nego kao advokat koji se odrekao razvratnog života i preobratio u kaluđera. Naučio si za sada da je um kao plodna bašta koja da bi cvetala moraš svakodnevno da je neguješ. Nemoj nikada da dozvoliš da bašta tvog uma zaraste u korov nečistih misli ili dela. Budi čuvar na kapi svog uma. Održavaj ga zdravim i jakim, činit će čuda u tvom životu samo ako ti to budeš dozvolio. Setit ćeš se da se u sredini bašte uzdiže veličanstveni svetionik. Ovaj simbol će te podsjetiti na još jedan antički princip prosvetljenog života. Svrha života jeste život sa smislom. Oni koji su zaista
Prosvetljeni znaju šta žele od života, emotivno, materijalno, fizički i duhovno. Jasno definisani prioriteti i ciljevi za svaki aspekt svog života imaće ulogu sličnu onoj koju ima svetionik koji nudi putokaz i utočište kada more postane surovo. Vidiš, Džone, svako može da iz korena izmeni svoj život kada korenito izmeni pravac kojim se kreće. Ali, ako ti čak i ne znaš kuda ideš, kako ćeš ikada znati da si tamo stigao? Julian me je vratio u vreme kada je Jogi Raman sa njim proučavao ove principe. Tačno se setio reči mudraca. Život je zabavan, primetio je Jogi Raman. Neko bi pomislio, što čovek manje radi, to ima više šanse da iskusi sreću. Međutim, stvarni izvor sreće može da se izrazi jednom rečju – ostvarenje. Izvor tajne sreće jeste uporan rad na ispunjenju svojih ciljeva i sigurno napredovanje u smeru ostvarivanja svrhe života. To je tajna kojom se rasplamsava vatra koja tinja u tebi. Svatam da može da izgleda više nego ironično činjenica da si putovao hiljadama milja od tvog društva usmerenog nadostignuća, samo da bi razgovarao sa grupom mističnih mudraca koji žive na visokim Himalajima i naučio da večna tajna sreće može da se otkrije u ostvarenjima, a to je tačno. Kaluđeri zaluđeni radom, šaljivo sam upitao. Sasvim suprotno, iako su mudraci bili izvanredno produktivni ljudi, njihova produktivnost nije bila frenetička. Umesto toga, bila je više mirna, usredsređena, poput zena. Kako to? Sve što su radili imalo je svrhu. Iako su bili izvan modernog sveta i živeli duboko duhovnim životom, bili su veoma produktivni. Neki su provodili dane usavršavajući filozofske rasprave, drugi su stvorili maštovite, izražajno bogate poeme koje su posticale njihovu kreativnost i postavljale intelektualni izazov. Treći su provodili vreme u tišini dubokog razmišljanja, izgledajući kao osvetljene statue koje sede u drevnoj lotos pozi. Mudraci Sivane nisu gubili vreme. Njihova kolektivna svest govorila im je da njihovi životi imaju svrhu i da njihova dužnost da je ispune. Ovo mi je Jogi Raman rekao. Ovde u Sivani, gde izgleda kao da je vreme stalo, možda ćeš se pitati šta bi bilo potrebno grupi jednostavnih mudraca koji ništa ne poseduju ili šta se nadaju da će da ostvare. Ali ostvarenje ne sme da bude materijalne prirode. Lično, moji ciljevi su da ostvarim duševni mir, ovladavanje samim sobom i prosvetljenje. Ako ne uspem da to ostvarim do kraja života, siguran sam da ću umreti osjećajući se neispunjeno i nezadovoljno. Julian mi je rekao da je to bio prvi put da je čuo bilo koga od svojih učitelja u Sivani da pominje njihovu sopstvenu smirenost. I Jogi Raman je to osetio po mom izrazu. Kazao je, prijatelju moj, ne smeš da se brineš. Ja sam već prešao stotu i nemam nameru da brzo odem. Poenta je jednostavna. Kada tačno znaš koje ciljeve želiš da ostvariš u toku života, bilo da su materijalni, emotivni, fizički ili duhovni, i provodiš vreme u postizanju toga, ti ćeš konačno naći večnu radost. Tvoj život će biti jednako dobar kao i moj i ti ćeš spoznati sjajnu stvarnost, ali moraš znati šta je svrha tvog života i zatim stalnim delovanjem ostvarivati tu viziju u stvarnosti. Mi mudraci to nazivamo dharma, što nam na sanskriptu znači smisao života. Ispunjenjem moje dharme bit ću zadovoljan celog života, upitao sam. Sasvim sigurno, iz dharme izvire unutrašnja harmonija i trajno zadovoljstvo. Dharma se zasniva na drevnom principu koji kaže da svako od nas ima herojsku misiju dok postojimo na zemlji. Svima nama je dati jedinstveni skup darova i talenata koji su spremni da nam pomognu da ostvarimo svoje životno delo. Ključ je u tome da ih otkrijemo, a radeći na tome otkrivamo glavnu svrhu našeg života. Prekinuo sam Juliana. To je isto kao ono što si govorio ranije o preuzimanju rizika. Možda jeste, a možda i nije.
ali ne shvatam. Da, to možda izgleda kao da si ti prisiljen da preuzmeš neke rizike da bi otkrio u čemu si najbolji i šta je osnovni smisao tvog života. Mnogi ljudi napuštaju poslove koji ih guše ovog časa kada otkriju pravi smisao svog postojanja. Uvek postoji prividan rizik koji se javlja kod istraživanja samog sebe i traženja duše, ali samo prividan jer nikada ne postoji rizik u otkrivanju sebe i misije svog života. Poznavanje samog sebe jeste DNK samo prosvetljenja, to je veoma dobro, u stvari to je esencijalna stvar. Julijane, šta je tvoja dharma? Ležerno sam upitao pokušavajući da prikrijem svoju goruću znatiželju. Jednostavna je. Da nesebično služim druge. Zapamti, nećeš naći istinsku radost u spavanju, odmaranju ili provodeći vreme u besposličarenju. Kao što je rekao Benjamin Disraeli, tajna uspeha leži u postojanosti smisla. Sreća za kojom tragaš dolazi kao odraz tvoje posvećenosti vrednim ciljevima i svakodnevne aktivnosti na njihovom ostvarivanju i unapređivanju. Ovo je direktna primjena večne filozofije koja kaže da ono što je najvažnije nikada ne treba da bude žrtvovano zbog manje važnih stvari. Svetionik iz priče Jogi Ramana će te uvek podsjećati na moć određivanja jasno definisanih smislenih ciljeva, a što je još važnije, na posjedovanje jakog karaktera da bi se delovalo u skladu sa njim. U toku nekoliko narednih sati naučio sam od Julijana da svi duboko zreli, potpuno ostvareni ljudi razumeju koliko je važno da istražuju svoje talente, otkrivaju svoje lične misije, a zatim upotrebe darove koje im je priroda dala u smeru tog poziva. Neki ljudi nesebično služe čovečanstvu kao lekari, drugi kao umetnici. Neki otkrivaju da su jaki u komunikaciji, pa postaju divni učitelji, dok drugi shvate da će njihova ostavština biti u obliku inovacija na polju privrede ili nauke. Ključ je u tome da si disciplinovan i imaš viziju svoje herojske misli i da budeš siguran da to služi dobrobiti drugih sve dok se ti time baviš. Da li je to u formi postavljanja ciljeva? Postavljanje ciljeva je početna tačka. Detaljno isplanirati svoje ciljeve znači osloboditi stvaralački instinkt koji te vodi na put ostvarenja tvoje misije. Verovao ili ne, Jogi Raman i ostali mudraci su bili veoma zainteresovani za ciljeve. Zezaš me. Visokoproduktivni kaliđeri koji žive duboko u planinama Himalaja i meditiraju celu noć, a određuju ciljeve ceo dan. Dopada mi se to. Johne, sudi uvek prema rezultatima. Pogledaj me, ponekad ja sam sebe ne prepoznem kada se pogledam u ogledalu. Moj nekadašnji neispunjeni život zamenio je nov, bogat avanturama, misterijom i uzbuđenjem. Ja sam ponovo mlad i savršeno zdrav. Istinski sam srećan, mudrost koju delim sa tobom je tako moćna i tako važna i tako daje život da ti jednostavno moraš da budeš otvoren za nju. Ja jesam, Julijane. Zaista jesam. Sve što si ti rekao je savršeno smisleno, iako neke tehnike zvuče pomalo čudno. Ali obećao sam ti da ću probati i hoću. Slažem se da je ovo saznanje moćno. Ako sam ja video dalje nego drugi, to je samo zato što sam imao velike učitelje, skromno odgovorio Julijan. Evo ga drugi primer. Jogi Raman je bio stručnjak u streljaštvu, pravi majstor. Da bi ilustrovao svoju filozofiju o važnosti određivanja jasno definisanih ciljeva u svakom aspektu života i ispunjavanju misije, dao mi je primer koji nikada neću zaboraviti. Blizu mesta gde smo se sreli, raslo je divno stablo hrasta. Mudrac je izvukao jednu ružu iz venca koju je po navici nosio i stavio u sredini debla. Zatim je izvukao tri predmeta iz velikog ranca koju je uvek nosio kada se upuštao u avanturu otkrivanja udaljenih planinskih predela poput ovoga gde smo sedeli. Prvi predmet je bio njegov omiljeni luk napravljen od čudesno lomljivog, a ipak čvrstog sandalovog drveta. Drugi predmet je bila strela, treći predmet je bila savršeno bela maramica. Od one vrste koju sam i ja nosio uz moje skupo odela da bih impresionirao sudije i porotu, dodao je Julijan kao da se izvinjava. Jogi Raman je zatim zamolio Julijana da veže maramicu oko njegovih očiju
kao povez. Koliko sam udaljen od druže, upitao je Jogi Raman svog učenika. Oko 30 metara, nagađao je Julian. Da li si me ikada posmatrao dok svakodnevno vežbam ovu drevnu veštinu gađanja lukom i strelom? Pitao je mudrac, potpuno svestan odgovora koji će dobiti. Video sam te kako pogađaš sredinu mete sa udaljenošću od oko 100 metara i opšte se ne sećam da sam te ikada video da si promašio sa ove udaljenosti. Primetio je Julian s poštovanjem. Tada je očiju prekrivenih povezom, čvrsto se oslanjajući nogama na zemlju, učitelj napeo luk svom snagom i odapeo strelu, ciljujući direktno ružu koja je visila sa stabla. Strela je muklim udarcem pogodila veliki hrast, promašivši svoju metu za neprijetno veliku udaljenost. Mislio sam, Jogi Raman, da ćeš da pokažeš više od tvoje magične sposobnosti. Šta se dogodilo? Došli smo na novo izolovano mesto samo iz jednog razloga. Složio sam se da ti otkrijem svu mudrost koju posjedujem. Današnjom demonstracijom želim da naglasim koliko je važno da odrediš jasno definisane ciljeve u svom životu i da precizno znaš kuda ideš. Ono što si upravo video potvrđuje najvažniji princip za bilo koga ko teži da ostvari svoje ciljeve i ispuni svrhu svog života. Nikada nećeš biti u stanju da pogodiš metu koju ne vidiš. Ljudi provedu ceo život sanjajući o tome da postanu srećni, da žive sa više vitalnosti i u obilju strasti. Ipak, ne vide da je važno da odvoje bar 10 minuta mesečno da napišu svoje ciljeve i da duboko razmisle o smislu svog života i o svojoj dharmi. Određivanje ciljeva će učiniti tvoj život divnim, tvoj svet će postati bogatiji, zabavniji i čarobniji. Vidiš, Julijane, naši preci su nas naučili da određivanje jasno definisanih ciljeva za ono što želimo u našem mentalnom, fizičkom i duhovnom svetu jeste odlučujuće za njihovo ostvarivanje. U svetu iz koga ti dolaziš, ljudi postavljaju finansijski i materijalne ciljeve. Nema ničeg lošeg u tome, ali je to ono što vi vrednujete. Ipak, da bi se ovladalo sobom i došlo do unutrašnjeg prosvetljenja, moraš isto tako i u drugim oblastima da postaviš konkretne ciljeve. Da li bi bio iznenađen da znaš da sam ja jasno odredio ciljeve, poštujući duhovni mir koji želim, energiju koju unosim u svaki dan i ljubav koju nudim svima oko mene? Postavljanje ciljeva nije samo za poznate advokate poput tebe koji žive u svetu punom materijalnih bogatstva. Svako ko želi da poboljša kvalitet svog, kako unutrašnjeg, tako i spoljašnjeg života, pametno će da uradi ako uzme parče papira i krene da piše svoje životne ciljeve. U trenutku kada to bude gotovo, snage prirode će stupiti na scenu i krenuti da pretvaraju te snove u realnost. Fasciniralo me to što sam sada čuo. Kada sam igrao fudbal u srednjoj školi, moj trener je stalno govorio o tome kako je važno da u svakoj utakmici znamo šta želimo. Budi svestan svojih rezultata, bio je njegov lični moto i naš tim ne bi ni pomislio da stupi nogom na teren bez jasnog plana igre koji bi nas vodio do pobede. Pitao sam se zašto ni jedan jedini put od kad sam odrastao nisam odvojio vreme da razvijem plan igre za moj vlastiti život. Možda ima nečega u ovome što pričaju Julian i Jogi Raman. Šta je to tako posebno u tome da se uzme parče papira i napišu svoji ciljevi? Kako može tako jednostavan način da napravi takvu razliku? Upitao sam ga. Julian je bio presrećan. Johne, inspiriše me tvoje očigledna zainteresovanost. Entuzijazam je jedna od ključnih stvari trajno srećnog života i drago mi je da vidim da si ga još uvek pun. Već sam ti rekao da svako od nas u proseku svakog dana misli 60.000 misli. Time što ćeš napisati svoje želje i ciljeve na parčetu papira, ti šalješ crvenu zastavu svojoj podsvesti da su te misli daleko važnije nego preostalih 59.999.000. Tvoj um će tada početi da traži sve mogućnosti kako bi se tvoja sudbina ostvarila poput
na vođene rakete. To je zaista jedan naučni proces. Većina nas jednostavno nije svesna toga. Nekolicina mojih partnera su veliki u određivanju ciljeva. Razmisli, oni su finansijski najuspešniji ljudi koje znam. Ali ja ne mislim da su oni najuravnoteženi, primetio sam. Verovatno ne postavljaju sebi prave ciljeve. Vidiš, Džone, život nam je u velikoj meri pružao ono što tražimo od njega. Većina ljudi žele da se osjeća bolje, da ima više energije ili da živi sa velikim zadovoljstvom. Ipak, kada ih upitaš da li tačno kažu da je to što žele, oni nemaju odgovor. Ti menjaš svoj život onoga časa kada postaviš svoje ciljeve i počneš da tražiš svoju darmu, reče Julian, a oči su mu iskrile istinitošću njegovih reči. Da li si ikada upoznao nekoga sa čudnim imenom, a zatim počeo svuda da primećuješ to ime u novinama, na televiziji ili u kancelariji? To je samo jedna ilustracija večnog principa koji Yogi Raman naziva Yoriki, koji, kako sam ga ja naučio, znači koncentrisani um. Koncentriši svaki gram svoje mentalne energije na samo upoznavanje. Uoči u čemu si najbolji i šta te čini srećnim. Možda se ti baviš pravom, ali pravi smisao je da budeš učitelj u školi i to ti daje strpljenje i ljubav za taj posao. Možda si ti isfrustrirani slikar ili vajar, šta god da si, pronađi svoju strast i sledi je. Sada, kada zaista razmišljam o tome, bilo bi tužno da dođem do kraja života, a ne shvatim da sam imao neke mogućnosti da oslobodim svoje potencijale i pomognem drugima, makar malo. To je tačno, zato od sada pa nadalje budi svakog časa svestan šta je cilj tvog života. Usmeri svoj um na obilje mogućnosti oko tebe. Počni da živiš sa više radosti. Ljudski um je najveći filter na svetu. Kada se koristi na odgovarajući način, on odbacuje ono što smatraš nevažnim i pruža ti samo informacije koje tražiš u to vreme. Baš u ovom času, dok sedim ovde u tvojoj dnevnoj sobi, postoje stotine, ako ne i hiljade stvari koje se dešavaju, a na koje mi ne obraćamo pažnju. Zvuci ljubavnika koji se kikuću dok šetaju po promenadi, zlatne ribice u akvarijumu iza tebe, hladan vazduh koji izlazi iz klima uređaja, pa čak i otkucaj mog srca. U trenutku kad odlučim da se koncentrišem na otkuce mog srca, počinjem da zapažam njihov ritam i osobine. Slično tome, kada rešiš da koncentrišeš svoj um na glavni smisao svog života, tvoj um počinje da filtrira nevažno i fokusira se samo na važno. Iskreno govoreći, mislim da je pitanje vremena da otkrijem svoju svrhu, rekao sam. Nemoj pogrešno da me shvatiš, ima puno sjajnih stvari u mom životu, ali me to ne ispunjava takvim zadovoljstvima kakvim mislim da bi moglo. A ako bih danas umro, zaista ne bih mogao da tvrdim sa sigurnošću da bih time napravio neku veliku razliku. Kako se osjećaš zbog toga? Pa depresivno, bio sam potpuno otvoren. Znam da imam talenta, bio sam đavolski dobar umetnik kad sam bio mlađi. To je trajalo sve dok me profesija pravnika nije privukla obećanjem mnogo stabilnijeg života. Da li si ikada poželeo da se profesionalno baviš slikarstvom? Zaista nisam mnogo razmišljao o tome, ali reći ću ti jedno. Kada sam slikao, osjećao sam se kao u raju. To te zaista ispunjavalo, zar ne? Apsolutno. Kada bih bio u ateljeu i slikao, izgubio bih pojam o vremenu. Izgubio bih se na platnu. To je za mene bio pravo oslobađanje. Skoro kao da sam nadmašio vreme i prešao u drugu dimenziju. Džone, to je moć koncentrisanja tvog uma na posao koji voliš. Goethe je rekao da se mi oblikujemo i prilagođavamo prema onome što volimo. Možda je tvoja darma da divnim scenama činiš svet prijatnijim. Na koncu konca počni svakog dana pomalo da slikaš. Kako bi bilo da primenim tu filozofiju na manje ezoterične stvari nego što je promjena mog života? Upitao sam sa smeškom. To bi bilo dobro, odgovorio Julian. Kao, na primjer, recimo da jedan od mojih ciljeva, iako mali, da se oslobodim i izgubim ove naslage sala oko struka. Odakle da krenem? Nemoj da se ustručavaš. Ti majstor u određivanju zadataka i postizanju zacrtanog da počneš od malih stvari. Put od 1000 milja počinje jednim korakom. Intuitivno sam upitao. Tačno, a biti dobar u postizanju malih podviga činite spremnim za ostvarivanje velikih.
I zato ti iskreno kažem, nema ničeg lošeg u tome da napraviš čitav spisak malih ciljeva u procesu planiranja velikih. Julian mi je rekao da su mudraci Sivane stvorili petostepenu metodu postizanja svojih ciljeva i ispunjavanja smisla njihovih života. Jednostavno, praktično i efikasno. Prvi korak je bio da stvore jasnu mentalnu viziju željenog rezultata. A ako mi je cilj da izgubim u težini, rekao mi je Julian, onda svako jutro čim se provodim treba da zamislim sebe kao vitkog, zgodnog čoveka, punog vitalnosti i beskrajne energije. Što je mentalna slika jasnija, to je proces efikasniji. Dao je da je um riznica moći i da će ovaj jednostavni čin oslikavanja mog cilja otvoriti put ka ostvarenju te želje. Drugi korak jeste stvaranje pozitivnog pritiska na samog sebe. Glavni razlog zašto ljudi ne slede ono što su zacrtali jeste činjenica da je mnogo lakše skliznuti nazad na stari put. Pritisak nije uvek loš. To može da te inspiriše na veliki finiš. Ljudi generalno postižu izvanredne stvari, su priterani uza zid i prisiljeni da koriste potencijale koji se kriju u njima. Kako ja mogu da stvorim taj pozitivni pritisak na samog sebe, pitao sam razmišljajući sada o mogućnosti primene ove metode na sve, počevši od ranog ustajanja pa do toga da budem strpljivi otac koga deca više vole. Ima mnogo načina da se to učini, jedan od najboljih je javno se obavezati. Reci svakom koga znaš da ćeš izgubiti više kilograma ili napisati roman ili što god je tvoj cilj. Jednom, kada svetu objaviš svoj cilj, to će te stalno pritiskati da radiš na njegovom ostvarenju, jer niko ne voli da izgleda kao promašen čovek. U Sivani moji učitelji su koristili mnogo dramatičnije sredstva da bi stvorili pozitivan pritisak o kome govorim. Oni su jedan drugome izjavljivali da će ako ne budu ispunili svoje obaveze kao što je post od nedelju dana ili ustajanje u 4 sati ujutru radi meditacije, otići dole do ledenog vodopada i stajati pod njim sve dok im ruke i noge se ne ukoče od hladnoće. Ovo je jedan žestok primer kakvu moć ima pritisak na izgrađivanje dobrih navika i ostvarivanja ciljeva. Žestok, to je podcenjivanje Julijane, kakav bizarni ritual. Ipak, maksimalno efikasan, poenta je jednostavna. Kada treniraš svoj um da poveže zadovoljstvo sa dobrom navikom, a kaznu sa lošim, tvoje slabosti će za čas biti sklonjene u stranu. Rekao si da postoji 5 koraka koje treba da učinim da bi se moje želje ostvarile. Kazao sam nestrpljivo. Koja su 3 preostala? Da, Džone, prvi korak je da imaš jasnu viziju rezultata. Drugi korak je da stvoriš pozitivan pritisak koji će te inspirisati. Treći korak je jednostavan. Nikad ne određuj cilj, a da nisi postavio rok za njegovo ostvarivanje. Da bi cilj oživeo, moraš mu dati precizan rok. To je kao kad se pripremaš za slučaj na sudu, ti se uvek usredsrediš na ono što je sudija zakazao za sutra, a ne na ono što nije određeno datumom u sudnici. I usput, objasnio je Julian, zapamti da cilj koji nije stavljen na papir nije cilj uopšte. Izađi i kupi svesku. Jeftin blok će da vrši posao. Nazovi to svojom svakodnevnom sveskom snova i puni je svim svojim željama, snovima i ciljevima. Upoznaj sebe i svoj karakter. Zar ja već ne poznajem sebe? Većina ljudi ne poznaje sebe. Oni nikad ne odvoje vreme da upoznaju svoju snagu, svoje slabosti, svoje nade i svoje snove. Kinezi definišu sliku neke osobe ovim terminima. Postoje 3 ogledala koja daju odraz nečije ličnosti. Prvo je kako ti vidiš samog sebe, drugo je kako tebe vide drugi i treće ogledalo odaje istinu. Upoznaj sebe, Džone, upoznaj svoju istinu. Podeli svoju svesku snova na odvojene delove u skladu sa ciljevima koji se odnose na različite oblasti tvog života. Naprimjer, možeš da imaš deo koji se odnosi na ciljeve u vezi sa tvojom fizičkom spremnošću, finansijske ciljeve, ciljevi u vezi sa ličnim usavršavanjem ili među ljudskim odnosima i društvenim životom i možda ono što je najvažnije, tvoje duhovne ciljeve. Hej, pa to zvuči zabavno. Nikad nisam razmišljao da učinim za sebe nešto tako kreativno. Zaista treba da krenem da sebi postavljam više izazova. Slažem se. Još
Još jedna posebno efikasna tehnika koju sam naučio jeste da ispuniš svoju svesku snova slikama stvari koje želiš i fotografijama ljudi koji su razvili sposobnosti, talenti, kvalitete i koji su tvoji uzori. Da se vratimo tebi i tvojim naslagama sala. Ako želiš da izgubiš na težini i budeš u izvanrednoj fizičkoj formi, stavi sliku trkača, maratonca ili nekog elitnog atlete u svoju svesku snova. Ako želiš da budeš najbolji muž na svetu, zašto ne uzmeš sliku nekog ko to predstavlja, možda sliku tvoga oca i staviš ju u svoj blog Ideo za međuljudske odnose. Ako sanjaš o kući pored mora ili sportskim kolima, nađi inspirativnu sliku tih stvari i iskoristi za tvoju knjigu snova. Zatim svakog dana pogledaj tu knjigu, makar i na nekoliko minuta. Sprijatelji se sa njom, rezultat će te zapanjiti. Ovo je prilično revolucionarna stvar, Julijane. Mislim, preko ovih ideja koje postoje vekovima, svako koga znam danas može da poboljša kvalitet svog svakodnevnog života ako primeni makar samo neko od njih. Moja žena bi voljela da ima svesku snova. Ona bi je verovatno ispunila mojim slikama bez ove moje stomačine. Pa nije tako velika, sugerisao je Julijan utešnim tonom. A zašto me onda zovu gospodin Krofna? Rekao sam široko se osmehujući. Julijan je počeo da se smeje. Morao sam da ga sledim. Uskoro smo obojice bili na podu i grohotom se smejali. Pretpostavljam, ako ne možeš da se smeješ samom sebi, kome možeš? Rekao sam još uvijek i kočući se. Živa istina, prijatelju. Kada sam živeo pređašnjim načinom života, jedan od mojih glavnih problema bio je taj što sam shvatio život i suviše ozbiljno. Sada se mnogo više šalim i poput deteta sam uživam u svemu što mi život pruža bez obzira koliko je to. Ali ja sam skrenuo sa teme, imam toliko mnogo da ti kažem i to sve izlazi iz mene kao bujica. Da se vratimo na petostepenu metodu ostvarivanja ciljeva. Kada jednom formulišeš jednu mentalnu sliku onoga što želiš, stvoriš mali pritisak u vezi toga, postaviš rok i obavežeš se napismeno, sledeći korak jeste primjena onoga što Jogi Rama naziva magično pravilo 21. Obrazovani muškarci ženi iz njegovog okruženja verovali su da neki novi oblik ponašanja treba da se sprovodi u praksi 21 dan zaredom da bi prerastao u naviku. Šta je to tako posebno u vezi sa 21 danom? Mudraci su bili apsolutno majstori u stvaranju novih, mnogo korisnih navika koje su upravljale njihovim životima. Jogi Raman mi je jednom rekao da jednom stečena loša navika nikada ne može da se izbriše. Ali celo veče me navodiš na to da promenim način života. Kako to da uradim ako ne mogu da izbrišem ni jednu od mojih loših navika? Rekao sam da se loše navike ne mogu izbrisati. Nisam rekao da se negativne navike ne mogu zameniti, precizirao je Julijan. Ali mislim da shvatam poentu. Jedini način da trajno ukoreniš novu naviku jeste da usmeriš puno energije u tom pravcu da bi se stara navika izmakla u stranu poput neželjenog gosta u kući. Taj proces otprilike traje 21 dan, toliko vremena je potrebno da se stvori novi nervni put. Recimo da ja hoću da počnem da praktikujem tehniku srce ruža, da bih izbrisao naviku da brinem i da bih živeo mnogo mirnije. Da li to treba da radim svakog dana u isto vreme? To ti je dobro pitanje. Prva stvar koju ću ti reći jeste da ti nikada ne moraš ništa da radiš. Sve što pričam večera s tobom nudim ti kao prijatelju koji je iskreno zainteresovan da za svoj duhovni rast i razvoj. Svaka strategija, oruđe i tehnika su isprobani tokom vremena i po efikasnosti i po vidljivim rezultatima. Uveravam te u to. I mada mi srce kaže da treba da te preklinjem da isprobaš sve metode mudraca, moja savest mi kaže da jednostavno sledim svoju dužnost i podelim mudrosti sa tobom, ostavljajući te da sam primeniš šta želiš. Moje načelo glasi, nikada nemoj da radiš nešto zato što moraš. Jedini razlog da nešto učiniš jeste da to želiš, jer znaš da je to prava stvar za tebe. Julijane, to zvuči razumno. Ne brini, nijednog momenta nisam osjećao da me kljukaš informacijama usput. Jedina stvar kojom mogu da se kljukam ovih dana jeste kutija Krofni. A ni to u većoj količini. Ovito sam primetio.
Julian se bojažljivo nasmešio. Hvala ti, druže. A sada da odgovorim na tvoje pitanje. Moj predlog je da pokušaš sa tehnikom srce ruže svakog dana u isto vreme na istom mestu. Postoji ogromna moć u ritualu. Sportske zvezde koje jedu isto jelo ili vezuju patike na isti način pre velike utakmice koriste moć rituala. Vernici koji izvode iste obrede, nose istu odeću, koriste moć rituala. Čak i poslovni ljudi koji prelaze isti put ili pričaju iste priče pre velike prezentacije primenjuju moć rituala. Vidiš, kada uneseš bilo koju aktivnost u svoju rutinu i primenjuješ je na isti način u isto vreme svakog dana, ona brzo prerasta u naviku. Naprimer, većina ljudi će učiniti istu stvar nakon što se probudi, ne razmišljajući uopšte o tome šta radi. Otvaraju oči, ustaju iz kreveta, odlaze do kupatila i počinju da peru zube. Tako ćeš i ti, držeći se svog cilja u periodu od 21 dana, baveći se novom aktivnošću u isto vreme svakog dana, pretvoriti tu aktivnost u deo tvoje rutine. Uskoro ćeš imati novu naviku, bilo da je to meditacija, ranije, ustajanje ili sat vremena čitanja svakog dana, i to ćeš raditi jednako lako kao što pereš zube. To je završni korak u ostvarivanju ciljeva i napredovanju na putu ka smislu. Završni korak u metodi mudraca jeste onaj koji se jednako može primeniti bilo kada u tvom životu. Moja šolja je još uvijek prazna, rekao sam, pun poštovanja. Uživaj u procesu. Mudraci Sivane često su pričali o ovoj filozofiji. Oni iskreno veruju da je dan bez smeha ili dan bez ljubavi dan bez života. Nisam siguran da pratim nit. Sve što kažem je, budi siguran da se zabavljaš dok napreduješ prema svom cilju i smislu. Nemoj nikada da zaboraviš koliko je važno živjeti sa neobuzdanom radošću. Nemoj nikada da propustiš da vidiš istančanu lepotu u svemu živom. Danas i upravo sada ti i ja delimo poklon. Budi produhovljen, veseo i radoznao. Budi usmeren na svoje životno delo i nesebično služenje drugima. Svemir će da se pobrine za sve drugo. To je jedan od najistinitijih zakona prirode. I nikada nemoj da žališ za onim što se desilo u prošlosti. Tačno, nema haosa u svemiru. Sve što ti se ikada desilo ima neki smisao, kao i sve što će se tek dogoditi. Zapamti šta sam ti rekao, Džone, svako iskustvo nudi lekcije. Zato prestani da prideš važnost nevažnim stvarima i uživaj u životu. I to je to. Još uvijek imam puno mudrih stvari da podelim sa tobom. Da li si umoran? Ne, ni najmanje. U stvari, osjećam se prilično uzbuđeno. Ti si, Julijane, dobar u davanju podstreka. Da li si ikada razmišljao o iznajmljenom terminu na TV-u? Pakosno sam pitao. Ne razumem, ljubazno je odgovorio. Nema veze, to je samo jedno od mojih slabih pokušaja da budem duhovit. U redu, pre nego što nastavimo sa pričom Jogi Ramana, postoji još jedna poslednja stvar u vezi ostvarivanja ciljeva i snova u koji bih voleo da te uverim. Da čujem, postoji jedna reč o kojoj mudraci govore sa punim poštovanjem. Reci. Izgleda da ova jednostavna reč ima za njih duboko značenje i daje ton njihovom svakodnevnom razgovoru. Reč o kojoj govorim je strast, a tu reč stalno moraš da držiš na pameti dok slediš svoju misiju i ostvaruješ svoje snove. Goruća strast je najmoćnija pokretačka snaga tvojih snova. Ovde, u našem društvu, mi smo izgubili strast. Mi ne radimo ništa zato što volimo, radimo to jer osjećamo da moramo. To je formula mizerije. Ja ne govorim o romantičnoj strasti, iako je i ona element uspešnog inspirativnog života. Ono o čemu ja pričam je strast za životom. Potraži ponovo radost sa kojom si se budio svakog jutra pun energije i veselja. Unesi plamen strasti u sve što radiš. Brzo ćeš imati veliku korist, kao i duhovno zadovoljstvo. Iz tvojih usta to zvuči tako jednostavno. To i jeste jednostavno. Od večeras pa nadalje uzmi u ruke kontrolu nad svojim životom. Odluči jednom i zauvek da budeš gospodar svog života. Trči svoju sopstvenu trku, otkri svoju misiju i počet ćeš da živiš u zanosu nadahnutog života. Konačno, zapamti zauvek da ono što je iza tebe i ono što je ispred tebe nije ništa u poređenju sa onim što je u tebi.
Hvala, Julijane. Stvarno mi je trebalo da ovo čujem. Tek večera sam shvatio šta mi je sve nedostajalo u životu. Lutao sam bez cilja i pravog smisla. Stvari će se promeniti, obećavam. Zahvalan sam ti na ovome. Prijatelju, nema na čemu. Ja samo ispunjavam moju svrhu postojanja. Citat. Nemoj nikada da zaboraviš koliko je važno živeti sa neobuzdanom radošću. Nemoj nikada da propustiš da vidiš istančanu lepotu u svemu živom. Današnji dan i ovaj čas su poklon. Budi usmeren na vlastitu svrhu. Svemir će da se pobrine o svemu ostalom. Deveto poglavlje. Drevna umetnost vladanja samim sobom. Dobri ljudi stalno rade na sebi. Vreme brzo prolazi, reče Julian pre nego što je sipao sebi još jednu šolju čaja. Uskoro će svanuti. Da li želiš da nastavim ili ti je bilo dovoljno za jednu noć? Nije bilo šanse da ovog čoveka koji je raspolagao takvom mudrošću pustim da ode, a da mi nije završio priču. Na početku njegova priča je zvučala fantastično, ali slušajući ga ja sam upio tu večnu filozofiju i počinjao duboko da verujem u šta je on govorio. To nije bilo presipanje i šupljeg u prazno dvojice besposličara. Julian je bio stvaran, čvrsto je stajao iza svojih reči. A njegova poruka je zvučala iskreno. Verovao sam mu. Julijane, molim te nastavi, imam vremena koliko god hoćeš. Deca spavaju noćas kod dede i babe, a Jenny neće ustati skoro. Osetivši da sam iskren, nastavio je da sa simboličnom pričom koju mu ispričao Jogi Raman da bi ilustrovao svoju mudrost negovanja bogatijeg, zdravijeg života. Rekao sam ti da bašta predstavlja plodan vrt tvog uma, vrt ispunjen fantastičnim blagom, bezgraničnim bogatstvom. Također sam ti pominjao svetionik i kako ga on simbolizuje i simbolizuje ciljevi i važnost otkrivanja smisla života. Setit ćeš se u priči vrata svetionika polako se otvaraju i da napolje izlazi japanski sumorvač, visok blizu 3 metara i težak skoro 400 kilograma. Zvuči kao loš film o Godzili. I ja sam kao dete voleo te filmove. I ja takođe, ali ne dozvoli da te odvlačim od teme, odgovorio sam. Sumorvač predstavlja veoma važan element u sistemu menjanja života mudraca Sivane. Jogi Raman mi objasnio da su pre mnogo vekova veliki učitelji drevnog istoka razvili do tančina filozofiju koju su nazvali Kaizen. Ova japanska reč označava trajno i beskrajno usavršavanje i to je lični zaštitni znak svakog muškarca i žene koji žive uzvišenim, potpuno prosvetljenim životom. Kako je koncept Kaizena obogatio život mudraca, pitao sam. Džone, kao što sam ranije pomenuo, uspeh izvana počinje uspehom iznutra. Ako zaista želiš da poboljšaš svoj spoljni svet, bilo tvoje zdravlje, bilo veze ili tvoje financije, moraš pre svega da poboljšaš svoj unutrašnji svet. Najefikasni način je stalno samo usavršavanje. Vladanje samim sobom jeste DNK ovladavanja životom. Julijane, nadam se da nemaš ništa protiv da ti kažem da mi cela ova priča o unutrašnjem svetu zvuči više nego egzotično. Zapamti, ja sam samo advokat srednje klase sa kombijem parkiranim ispred kuće i kosilicom za travu u garaži. Vidi, sve što si mi rekao ima smisla. U stvari, većina stvari koje si mi ispričao zvuči vrlo razumno, iako znam da je u današnje vreme zdrav razum sve, samo ne zdrav. Ipak moram ti reći da imam poteškoće sa pojmom Kaizen i poboljšanjem mog unutrašnjeg sveta, o čemu mi zapravo ovde govorimo. Julian nije oklevao da odgovori. Ipak, oni koji pokažu nedostatak znanja i potraže uputstva, pronađu put ka prosvjetljenju pre bilo kog drugog. Tvoje su pitanja poštena i pokazuju mi da si otvoren za nove ideje. Promjena je danas najjača sila u našem društvu. Mnogi ljudi se plaše toga, a mudri prihvataju. Tradicija žena govori o umu početnika. Oni čiji je um otvoren za nova rešenja, oni čiji su šolje uvek prazne, uvek će napredovati ka višim nivoima ostvarenja i ispunjenja. Nikada nemoj da se ustručavaš da pitaš čak i najosnovnije stvari. Pitanja su najefikasniji način sticanja znanja. Hvala ti, ali meni još uvek nije jasan pojam Kaizena. Kada govorimo o poboljšanju unutrašnjeg sveta, ja u stvari govorim o samosavršavanju i ličnoj ekspanziji. A to je najbolje što možeš da uradiš za samog sebe. Ti možeš da misliš da si suviše zauzet da bi odvojio vremena da radiš na sebi, ali to bi bila veoma velika greška.
Vidiš, kada izgradiš jak karakter, pun discipline, energije, snage i optimizma, ti možeš da imaš bilo šta i da radiš šta god želiš u svom spoljnom svetu. Kada razviješ duboko osjećanje samopouzdanja u svoje sposobnosti i nesavladiv duh, ništa ne može da te spreči da uspeš u svemu čime se baviš i da živiš uz velike nagrade. Vreme koje odvajaš da bi ovladao svojim umom, da bi negovao telo i dušu, omogući će ti da uneseš više bogatstva i vitalnosti u svoj život. Kao što je Epiktetus davno rekao, jedan čovjek koji nije gospodar samog sebe, nije slobodan. Tako da je Kaizen u suštini veoma praktični koncept. Veoma, John razmisli o tome. Kako neko može da vodi korporaciju ako ne može ni sobom da upravlja? Kako možeš da neguješ porodicu ako nisi naučio ni samog sebe da neguješ i vodiš brigu o sebi? Kako bi ti mogao da činiš dobro ako se ne osjećaš dobro? Svataš li poentu? Klimnuo sam glavom, potpuno se složivši s njim. Ovo je bio prvi put da sam i ozbiljno razmišljao o važnosti usavršavanja samog sebe. Oduvek sam smatrao da su ljudi koje sam viđao u podzemnoj železnici, kako čitaju knjige tip Moć pozitivnog razmišljanja ili Mega život, očajnici koji traže neku vrstu leka da bi se vratili na pravi put. Sada sam shvatio da su oni koji rade na sebi najjači i da samo kroz sopstveno usavršavanje neko može da se nada da će da poboljša mnoge druge. Zaista sam počeo da razmišljam o svim stvarima koje bih mogao da poboljšam. Zaista bih mogao da iskoristim dodatnu energiju i dobro zdravlje koje bih sigurno dobio vežbanjem. Ako se oslobodim svoje gadne naravi i navike da upadam drugima u reč, to bi moglo da učini čuda u mom odnosu sa ženom i decom. A da izbrišem naviku da brinem, to bi mi donelo spokoj u duši i duboko osjećanje sreće za kojim tragam. Što sam više razmišljao o tome, više sam mogućih poboljšanja video. Postajao sam sve uzbuđeniji kako sam počinjao da sagledavam sve te pozitivne stvari koje bi uplovile u moj život negovanjem dobrih navika, ali uvideo sam i da je Julian pričao o nečem daleko većem nego što je važnost dnevnog vežbanja, zdrava hrana i izbalansiran način života. Ono što je ona učio na Himalajima bilo je dublje značajnije od ovog. Govorio je o važnosti izgrađivanja jakog karaktera, razvijanju mentalne čvrstine i hrabrom življenju. Rekao mi je da bi ove tri karakteristike dovele ne samo do života punog vrlina, već i do života ispunjenog ostvarenjima, zadovoljstvom i unutrašnjim mirom. Hrabrost je kvalitet koji svako može da odneguje i koji se na duge staze veoma isplati. Kakve veze ima hrabrost sa samovođstvom i ličnim razvojem? Glasno sam razmišljao. Hrabrost ti dozvoljava da trčiš sopstvenu trku. Hrabrost ti dozvoljava da radiš šta god želiš, jer ti znaš da je to u redu. Hrabrost ti daje samokontrolu da tamo gde drugi propadaju. Konačno, mera hrabrosti sa kojom živiš određuje koliko će ti život biti ispunjen. Zahvaljujući tome, zaista shvataš dva divna čuda epopeje koje predstavljaju tvoj život, a oni koji vladaju sobom obiluju hrabrošću. U redu, počinjem da razumevam važnost rada na sebi. Odakle da krenem? Julian se vratio na razgovor koji je vodio sa Yogi Ramanom visoko gore u planinama, jedne noći koju pamti kao izuzetno lepom zvezdanom noći. U početku sam ja imao problem sa pojmom samousavršavanja. Na kraju krajeva bio sam vrhunski pravnik, obrazovan na Harvardu i nisam imao vremena za teorije novog doba kojima su me obasipali ljudi za koje sam mislio da su loše ošišani i da vise po aerodromima. Nisam bio u pravu. To je bio taj zatvoreni način razmišljanja koji je i karakterisao moj život svih tih godina. Što sam duže slušao Jogi Ramana i što sam više razmišljao o bolu i patnji mog bivšeg sveta, to sam toplije prihvatao. Što sam duže slušao Jogi Ramana i što sam više razmišljao o bolu i patnji mog bivšeg sveta, to sam toplije prihvatao. Što sam duže slušao Jogi Ramana i što sam više razmišljao o bolu i patnji mog bivšeg sveta, to sam toplije prihvatao u mom novom životu filozofiju Kaizena, stalnog i beskrajnog usavršavanja uma, tela i duše, izjavio je Julian. Zašto ovih dana tako često slušam o umu, telu i duši, čini mi se da ne mogu ni TV da upalim, a da to neko ne spomine.
To je trojstvo tvojih ljudskih potencijala, mentalni napredak bez negovanja fizičkih talenata bila bi jalova pobeda. Unapređivanje mogućnosti tvog uma i tela do najviših nivoa, a bez negovanja duše donelo bi ti osjećaj praznine i neostvarenosti. Ali kada svoju energiju posvetiš tome da aktiviraš sve potencijale, ova tri domena ostaće, osjetit ćeš ukus božanske ekstaze i prosvetljenog života. Druže, prilično sam uzbuđen svim ovim. A što se tiče tvog pitanja odakle početi, obećavam da ću ti za par trenutaka dati jedan broj starih, ali još uvek moćnih tehnika. Ali prvo moram da podelim sa tobom praktičnu ilustraciju. Postavi se u položaj u kome radiš sklekove. Bože moj, Julian je postao kondicioni trener, pomislio sam u sebi, poslušao sam jer sam bio radoznao i otvoren za nove stvari. Sada uradi onoliko sklekova koliko možeš, nemoj da staneš dok ne budeš potpuno siguran da ne možeš više da ih radiš. Borio sam se s vežbom. Mojih 100 kg težine nisu bili naviknuti na išta teže od šetnje s decom do najbližeg McDonald'sa ili igranje golfa s poslovnim partnerima. Prvih 15 sklekova su bili čista agonija. Zbog napora i vrućine te letnje večeri počeo sam strašno da se znojim. Međutim, bio sam odlučio da ne pokažem nijedan znak slabosti i da nastavim sve dok me ruke i ponos budu služile. Kod 23. skleka sam odustao. Julijane, ne mogu više, ovo me ubija. Šta pokušavaš da dokažeš s ovim? Da li si siguran da ne možeš više? Siguran sam. Hajde, daj mi pauzu. Jedino što ću iz ovoga da naučim jeste šta učiniti da bi se dobio infarkt. Uradi još 10. Tada možeš da se odmoriš. Komandovao je Julijan. Ti mora da se šališ, ali sam nastavio 1, 2, 5, 8 i konačno 10. Legao sam na pod potpuno iscrpljen. Imao sam potpuno isto iskustvo sa Jogi Ramanom one noći kada mi ispričao njegovu specijalnu priču. Reče Julian, rekao mi je da je bol veliki učitelj. Šta bilo ko može da nauči iz ovakvog iskustva, pitao sam bez daha. Jogi Raman i svi mudraci Sivane verovali su da se ljudi najviše razvijaju kad uđu u domen nepoznatog. U redu, ali kakve to veze ima sa mojim vežbanjem sklekova? Uradio 23 skleka, rekao si mi da ne možeš više, da je to tvoj apsolutni limit. Ipak, kada sam te izazvao da uradiš još, odgovorio si sa još 10 sklekova. Imao si više u sebi i kada si stigao do svojih izvora, dobio si još. Kada sam bio njegov student, Jogi Raman mi objasnio fundamentalnu istinu. Jedine granice koje imaš u životu jesu one koje sam sebi nametneš. Kada se usudiš da izađeš izvan kruga komfora i istražiš nepoznato, počinješ da oslobađaš svoje istinske ljudske potencijale. Ovo je prvi korak ka ovladavanju samim sobom i vladanju nad svim drugim okolnostima u tvom životu. Kada prekoračiš svoje granice, upravo kao što si to učinio u ovoj maloj demonstraciji, otvaraš mentalne i fizičke rezerve koje nisi ni sanjao da imaš. Fascinantno, pomislio sam. Setio sam se da sam nedavno pročitao u nekoj knjizi da prosječna osoba koristi samo neznatan deo svojih ljudskih kapaciteta. Pitao sam se šta bi mogli da radimo kada bi počeli da koristimo preostali rezervoar naših sposobnosti. Julian je osjećao da mu ide. Vežbaj umetnost kajzena tako što ćeš svakog dana gurati sebe dalje. Radi naporno da bi usavršio svoj um i telo. Neguj svoj duh. Čini ono čega se plašiš. Kreni da živiš sa neobuzdanom energijom i bezgraničnim entuzijazmom. Gledaj kako sunce izlazi, pleši na kiši. Budi onakav kakav si sanjao da ćeš biti. Uradi stvari koje si oduvek želeo da uradiš, a nisi, jer si zavaravao sebe verovanjem da si premlad, prestar, prebogat ili suviše siromašan. Pripremi se da živiš veselim, potpuno ispunjenim životom. Na istoku kažu da je sreća naklonjena spremnom umu. Ja verujem da je život naklonjen spremnom umu. Julian je nastavio svoje strastveno izlaganje. Identifikuj stvari koje te unazađuju. Da li se plašiš razgovora ili imaš problem u svojim vezama? Da li ti nedostaje pozitivan stav ili ti treba više energije? Napiši spisak svojih slabosti.
Zadovoljni ljudi su daleko pažljiviji od drugih. Odvoj vreme da razmišljaš šta je to što te možda sprečava da živiš onako kako zaista želiš i duboko u sebi znaš da možeš. Kada postaneš svestan svojih slabosti, sljedeći korak je da se suočiš s njima i napadneš svoje strahove. Ako se plašiš govora u javnosti, potpiši da ćeš ih održavati 20. Ako se plašiš da započneš novi posao ili da raskineš vezu koja te ne zadovoljava, sakupi svaki atom tvoje unutrašnje snage i učini to. To će možda biti prvi put da osjetiš ukus prave slobode, ukus koji nisi osjetio godinama. Strah nije ništa drugo do mentalni monstrum koga si sam stvorio, negativni tok svesti. Strah nije ništa drugo nego negativni tok svesti, to mi se dopada. Ti misliš da su svi moji strahovi samo mali, imaginarni, zli duhovi koji su godinama taložili se u mom umu. Tačno, Džone, svaki put kada su te sprečili da preduzmeš neku akciju, ti si dodao ulje na njihovu vatru. Ali kada pobediš svoje strahove, ti osvajaš svoj život. Treba mi primer. Svakako. Hajde da uzmemo govor u javnosti, toga se većina ljudi plaši više nego same smrti. Kada sam ja bio advokat, viđao sam advokate koji su se plašili da uđu u sud. Oni su učinili sve, uključujući i poravnanje slučajeva, koji su vredniji od toga, samo da bi izbjegli bol iz stupanja u prepunoj sudnici. I ja sam viđao takve. Da li ti zaista misliš da im je to urođeni strah? Nadam se da nije. Prostudiraj ponašanje beba. Ona nema granice. Njen um je bujno polje potencijala i mogućnosti. Odnegovano na odgovarajući način odvešće je do uzvišenosti. Punjeno negativnošću vodiće je u najboljem slučaju do mediokriteta. Ono što ja govorim je sljedeće. Nijedno iskustvo nije samo po sebi bolno ili prijatno, bez obzira da li je to govor u javnosti, molba tvom šefu za povišicu, plivanje u suncem okupanom jezeru ili šetnja plažom po mesečini. Tvoje mišljenje je ono što deli iskustva na bolna, odnosno prijatna. Beba može da bude istrenirana da divan sunčani dan doživljava kao depresivan. Dete može da bude istrenirano da štene vidi kao strašnu životinju. Odrastao čovjek može da bude istreniran da drogu posmatra kao prijatno sredstvo za opuštanje. Sve je to stvar uslova, zar ne? Da, sigurno. Isto je i sa strahom. Strah je uslovljeni odgovor, navika koja uništava život i koja lako može ako nisi oprezan da potroši tvoju energiju, kreativnost i dar. Kada strah podigne svoju ružnu glavu, brzo je odseci. Najbolji način za to je da učiniš ono čega se plašiš. Treba da razumeš anatomiju straha. To je tvoja sopstvena kreacija. Kao i svaku drugu kreaciju, i nju je jednako lako uništiti, kako i stvoriti. Sistematski traži unutra i uništi svaki strah koji se tajno ušunja u tvrđavu tvog uma. To će ti samo po sebi dati ogromno poverenje, sreću i duševni mir. Da li je nečiji um stvarno može da bude potpuno oslobođen straha? Pitao sam. Sjajno pitanje. Odgovor je jedno nedvosmisleno i jasno da. Svi mudraci Sivane su bili potpuno oslobođeni straha. Mogao si to da vidiš po načinu na koji su hodali i po načinu na koji su govorili. Mogao si to da vidiš kada im se zagledaš duboko u oči, a reći ću ti, Džone, još nešto. Šta? Pitao sam fasciniran onim što sam već čuo. Ja također nemam straha. Poznajem sebe i znam da je moje prirodno stanje nesalomive snage i neograničenih potencijala. Svih tih godina ja sam bio blokiran samo zanemarivanjem i neuravnoteženim razmišljanjem. Reći ću ti još nešto. Kada iz svog uma izbrišeš strah, počinješ da izgledaš mlađe, a tvoje zdravlje postaje još zvonkije. Ah, stara veza um-telo, odgovorio sam u nadi da sam zamaskirao svoju ravnodušnost. Da, mudraci istoka su znali za to više od 5000 godina. Teško da je to novo doba, rekao je sa širokim osmehom koji je osvetlio njegovo lice.
Mudraci su podelili sa mnom još jedan moćan princip o kome često razmišljam. Mislim da će to da bude od neprocenljive važnosti za tebe dok ideš putem samovođstva i ovladavanja samim sobom. To mi je davalo motivaciju u periodima kada sam olako shvatao stvari. Filozofija može ukratko da glasi ovako. Ono što razdvaja visoko ostvarene ljude od onih koji nikada nisu živjeli inspirativnim životom jeste činjenica da oni prvi rade stvari koje ovi drugi ne vole da rade, pa čak i ako ih ni oni sami ne vole. Istinski prosvetljeni ljudi, oni koji svakodnevno osjećaju duboku sreću, spremni su da se odreknu kratkotrajnih zadovoljstva zbog dugoročnog ispunjenja. Oni se suštinski bave svojim slabostima i strahovima, čak i ako im uranjanje u nepoznato donosi određene nelagodnosti, odlučili su da žive poštujući mudrost Kaizena, stalno napređujući svaki svoj aspekt. Vremenom, stvari koje su nekada bile teške postaju lake, strahovi koji su ih nekada sprečavali da uživaju u sreći, zdravlju i napretku koje zaslužuju, isčupani su iz korena poput drveća koje je srušio tornado. Znači, ti mi kažeš da moram da promenim sebe pre nego što promenim svoj život. Da, to je poput one stare priče koju mi ispričao moj omiljeni profesor kada sam bio na pravnom fakultetu. Jedne večeri, nakon napornog dana u kancelariji, otac se odmarao čitajući novine. Želeći da se igra, sin ga je stalno gnjavio. Konačno, kada mu je dozlogrdio, otac je istrgnuo iz novina sliku globusa i scepao je u stotine sitnih komadića. Evo ti, sine, pokušaj da ponovo složiš ovu sliku, rekao je nadajući se da će ovo okupirati dečaka dovoljno dugo da on može da završi sa čitanjem novina. Na njegovo čuđenje, nakon samo jednog minuta, sin se vratio sa savršeno složenom slikom. Kada ga je zapanjeni otac upitao kako je to postigao, sin se ljubazno nasmeši odgovorio. Tata, na drugoj strani globusa, bila je slika nekog čoveka i jednom, kada sam složio čoveka, svet je bio u redu. Pa to je sjajna priča. Vidiš, Džone, najmudriji ljudi koje sam ikada upoznao, od mudraca Sivane pa do mojih profesora na Harvardu, izgleda da su svi znali ključnu formulu sreće. Nastavi, rekao sam sa dozom nestrpljenja. To je tačno ono što sam ranije već rekao. Do sreće se stiže ostvarenjem nekog vrednog cilja. Kada radiš ono što zaista voliš, sigurno ćeš naći duboko zadovoljstvo. Ako sreća stiže do svih onih koji jednostavno rade ono što vole, zašto je tako mnogo nesrećnih ljudi? Pošteno rečeno, Džone, da radiš ono što želiš, treba ti mnogo hrabrosti, bilo da to znači da odustaješ od posla koji trenutno radiš, da bi postao glumac ili da provodiš manje vremena baveći se manje važnim stvarima, da bi ti više vremena ostalo za zvaničnije stvari. To zahteva da iskoračiš izvan domena svojih udobnosti. Promjena na početku nikad nije udobna, to je također više nego rizično. Imajući ovu vidu, to je najsigurniji način da se stvori radosniji život. Kako tačno neko gradi hrabrost? To je isto kao u priči. Jednom kada sakupiš sebe na gomili, sve to kod tebe će biti u redu. Jednom kada ovladaš svojim umom, telom i karakterom, sreće i bogatstvo će skoro čarobno ploviti u tvoj život. Ali moraš svakog dana da radiš na sebi, pa makar to bilo samo 10 ili 15 minuta. A šta simbolizuje u priči Jogi Ramana, japanski sumo rvač koji je blizu 3 metara i težak oko 400 kg? Naš snažni prijatelj će biti tvoj trajni podstrek na moć Kaizena, japanske reči koja označava stalnu samo ekspanziju i konstantni napredak. Za samo nekoliko sati Julian mi je dao najsnažnije i najupečatljivije informacije koje sam ikad u životu čuo. Naučio sam o magiji mog sopstvenog uma i o riznici njegovih potencijala. Naučio sam veoma praktične tehnike kako da umirim um i usredsredim njegovu snagu na moje želje i snove. Naučio sam koliko je važno znati krajnji smisao svog života i koliko je važno odrediti jasno definisane ciljeve u svakom aspektu svog ličnog, profesionalnog i duhovnog sveta. Sada sam bio izložen ovom večnom principu ovladavanja samim sobom, Kaizenu.
kako mogu da praktikujem veštinu kajzena. Pokazat ću ti 10 starih, ali ipak nenadmašno efikasnih rituala koji će da te vode duž puta ovladavanja samim sobom. Ako ih primenjuješ svakodnevno, verujući u njihovu svrsishodnost, primetit ćeš značajne rezultate u roku od mesec dana od danas. Ako nastaviš da ih primenjuješ tako da postanu deo tvoje rutine, a zatim i tvoje navike, sigurno ćeš dostići stanje savršenog zdravlja, beskrajne energije, trajne sreće i duševnog mira. Konačno, dostići ćeš svoju božansku sudbinu, jer to je tvoje pravo po rođenju. Jogi Raman mi je ponudio 10 rituala duboko verujući u ono što je on nazvao njihovom delikatnošću i mislim da ćeš se složiti da sam ja živi primjer njihove moći. Jednostavno tražim da slušaš šta imam da kažem i da sudiš prema svojim rezultatima. Rezultati koji menjaju život za samo 30 dana, pitao sam se u neverici. Da bi vežbao strategije koje ti nudim, ti moraš da odvojiš najmanje sat dnevno tokom 30 uzastopnih dana. To ulaganje u samog sebe jeste sve što se traži od tebe. I molim te, nemoj mi reći da nemaš vremena. Ali nemam, rekao sam otvoreno. Moja praksa zaista doživljava bum. Julian, ja nemam ni 10 minuta za sebe, a kamoli ceo sat. Kao što sam ti već rekao, kad kažeš da nemaš vremena za svoje usavršavanje, bez obzira da li to znači unapređivanje tvog uma ili negovanje tvog duha, to je kao da kažeš da nemaš vremena da se zaustaviš da bi kupio benzin jer si suviše zauzet vožnjom. Na kraju će ti to doći glave. Stvarno? Stvarno. Kako? Dozvoli da te postavim ovako. Ti si veoma sličan, izuzetno snažnom, trkačkom automobilu vrednom $1,000,000, dobro podmazanom sa visoko sofisticiranom mašinom. O, hvala ti, Julijane. Tvoj um je najveće čudo univerzuma, tvoje telo ima kapacitet da za razne poduhvate koje mogu da te zadive. Slažem se. Znajući vrednost ove izuzetno snažne mašine vredne više miliona dolara, da li bi bilo mudro voziti maksimalno svaki minut, svaki dan, bez ikakvog zaustavljanja da bi se motor ohladio? Pa naravno da ne bih. Zašto onda ti ne odvojiš svaki dan vremena za tvoju ličnu pauzu za odmor? Zašto ti ne hladiš snažan motor tvog uma? Svataš li šta hoću da kažem? Odvojiti vreme da obnoviš sebe, najvažnija stvar koju možeš da uradiš. I sat vremena dnevno toku 30 dana, to je sve što se traži. To je čarobna formula za kojom sam oduvek tragao. Da sam razumeo njenu važnost, verovatno bih za nju platio nekoliko miliona dolara u danima stare slave. Nisam znao da je besplatna, kao i sva dragocena znanja. Imajući to u vidu, moraš da budeš disciplinovan i da svakodnevno primenjuješ strategije koje su deo formule i to sa potpunim uverenjem u njihovu vrednost. Ovo nije brzopotezna metoda. Jednom kada uđeš u to, ti si u tome dugoročno. Ali šta to znači? To što ćeš provoditi sat vremena dnevno, brinući se za sebe, sigurno će ti doneti dramatične rezultate u roku 30 dana. Jer ćeš raditi pravu stvar. Da bi se u potpunosti stekla nova navika, potrebno je otprilike mesec dana. Nakon tog perioda, strategije i tehnike koje ćeš naučiti bit će deo tebe, poput nove kože. Ključ je u tome da moraš da nastaviš da ih upražnjavaš svakog dana ako želiš da rezultat bude trajan. Pošteno, složio sam se, jasno je da je Julian u svom životu našao ključ lične vitalnosti i unutrašnje vedrine. U suštini njegov preobražaj od starog bolesnog advokata u blistavog energičnog filozofa nije bio ništa drugo nego čudo. Tog momenta sam odlučio da posvetim sat vremena dnevno praktikovanju tehnika i principa o kojima sam slušao. Odlučio sam da radim na sopstvenom poboljšanju pre nego na promeni drugih ljudi, što jeste bila moja navika. Možda bih i ja mogao da doživim preobražaj u mental stavu. Svakako je vredelo pokušati. Te večeri, sedeći na podu moje prenatrpane dnevne sobe, naučio sam ono što je Julian zvao 10 rituala blistavog života. Neki su zahtevali malo koncentracije, drugi su mogli da se izvedu bez ikakvog napora, ali svi su izazivali radoznalost i bogato
obećavali izvanredne stvari. Prva strategija koju su mudraci znali bio je ritual osamljenosti. Potrebno je samo da u tvom dnevnom rasporedu imaš obavezan period mira. Samo, šta je to period mira? To je vremenski period od najmanje 15, a najviše 50 minuta kada istražuješ isceliteljsku snagu tišine i kada dolaziš do saznanja ko si ti zapravo, objasnio mi je Julian. Vrsta odmora, pauza za pregrijani motor uma, sugerisao sam uz lagani osmeh. To je prilično tačan način posmatranja. Da li si ikada sa porodicom dugo putovao kolima? Svakako. Svakog leta vozimo dole do ostrva da bi proveli par nedelja sa dženinim roditeljima. U redu, da li si ikada odmarate usput? Da, zbog hrane ili ako osetim da sam malo pospan, nakon 6 sati slušanja mojih klinaca kako se svađaju na zadnjem sedištu, ja odremam na kratko. Dobro smatra da je ritual osamljenosti kratak odmor za dušu. Njegov smisao je u samo obnavljanju, a to se radi tako što se osamimo i ogrnemo tišinom. Šta je to tako posebno u tišini? To je dobro pitanje. Osamljenost i tišina te povezuju sa tvojim kreativnim izvorom i oslobađaju bezgraničnu inteligenciju kosmosa. Vidiš, Džone, um je kao jezero u našem haotičnom svetu, umovi većine ljudi nisu mirni. Mi smo puni unutrašnjih previranja, ipak time što jednostavno odvojimo vreme za mir i tišinu svakog dana, jezero uma postoje glatko, kao staklo. Ova unutrašnja tišina donosi mnoštvo beneficija, uključujući duboko osjećanje blagostanja, unutrašnji mir i bezgraničnu energiju. Čak ćeš bolje da spavaš i da ponovo uživaš u osjećanju balansa u svojim svakodnevnim aktivnostima. Gde treba da budem za vreme tog perioda mira? Teoretski, možeš to da radiš bilo gde, od tvoje spavaće sobe pa do tvoje kancelarije. Poenta je u tome da nađeš istinski mirno mesto, a i lepo. Kako se lepota uklapa u formulu? Divni prizori smiruju uznemirenu dušu, primetio je Julian duboko udahnuvši. Buket ruža ili samo jedan narcis imaće veoma pozitivan efekat na tvoja čula i beskrajno će te opustiti. Idealno bi bilo da uživaš u takvoj lepoti na mestu koje će ti služiti kao utočište sopstvenosti. Šta je to? U osnovi to je mesto koje će postati tvoj tajni forum za mentalnu i duhovnu ekspanziju. To može da bude gostinska soba u tvojoj kući ili jednostavno miran ćošak malog stana. Poenta je da izdvojiš mesto za aktivnosti obnavljanja, mesto koje mirno iščekuje tvoj dolazak. To mi lepo zvuči. Mislim da bi bila ogromna razlika kada bih imao mirno mesto na koje mogu da odem kad dođem kući posle posla. Mogao bih za kratko vreme da se oslobodim pritiska i stresova tog dana. To bi verovatno uticalo na to da postanem mnogo bolja osoba. Tu dolazimo do druge važne tačke. Ritual osamljenosti daje najbolje rezultate kada ga upražnjavaš svakog dana u isto vreme. Ali zašto? Zato što tada to postaje deo tvoje rutine. Praktikujući to svakog dana u isto vreme, dnevna doza tišine ubrzo postaje navika koju nikada nećeš zanemariti, a pozitivne životne navike te neminovno vode ka tvojoj sudbini. Još nešto, da, ako je ikako moguće svakoga dana komunicire sa prirodom, brza šetnja kroz šumu ili čak samo nekoliko minuta provedenih u negovanju paradajza u bašti iza kuće, ponovo će oživeti tvoj izvor spokoja koji sada možda spava u tebi. Kontakt sa prirodom omogućava ti da se uskladiš sa bezgraničnom mudrošću najvećeg stepena tvog bića. Upoznavanje samog sebe će te dovesti do neistraženih dimenzija tvoje lične moći. Nikad nemoj to da zaboraviš, savjetovao me Julian povišenim glasom punim strasti. Da li je, Juliane, i tebi ovaj ritual pomogao? Apsolutno. Ustajao sam u zoru i prvo što bih uradio bilo je da odem u moje tajno utočište. Tamo sam istraživao srce ruža, onoliko koliko mi je bilo potrebno. Bilo je dana kada sam sate provodio u tihoj meditaciji. Drugim danima posvetio bih tome samo 10 minuta. Rezultat je manje više isti, duboko osjećanje unutrašnje harmonije i obilje fizičke energije, a to me dovelo do drugih rituala. To je ritual
fizikalnosti. Zvuči interesantno o čemu se tu radi. Odnosi se na moć fizičke nege tela. Jednostavno je, ritual fizikalnosti se zasniva na principu koji kaže u zdravom telu zdrav duh. Kako pripremaš svoje telo, tako pripremaš i svoj um. Kako vežbaš svoje telo, tako vežbaš i svoj duh. Odvoj neko vreme svakog dana da neguješ svoje telo energičnim vežbama. Neka ti krv procirkuliše i telo se pokrene. Da li znaš da ima 168 sati u nedelju dana? Ne, zaista ne znam. Istina je, najmanje 5 sati od toga bi trebalo utrošiti na neki oblik fizičke aktivnosti. Mudraci Sivane su praktikovali drevnu disciplinu joge da bi probudili svoje fizičke potencijale i živeli jakim dinamičkim životom. To je bio izvanredan prizor videti te fizički divne ljude kako uprkos svojim godinama lube na glavi u centru sela. Julijane, da li si se ti bavio jogom? Jenny je krenula prošlog leta i kaže da joj to produžilo život za 5 godina. Johnny, dozvoli da budem prvi koji će ti reći da ne postoji nijedna tehnika koja će na čaroban način da transformiše tvoj život. Značajne i trajne promjene nastaju kontinuiranom primenom nekoliko metoda u kojima sam ti govorio. Ali joga je jedan izuzetno efikasan način da otvoriš svoje rezervne vitalnosti. Ja vežbam jogu svako jutro i to je jedna od najboljih stvari koju radim za sebe. Ne samo da podmlađujem svoje telo, nego kompletno se fokusira moj um. Čak i podstaknuta i moja kreativnost. To je strašna disciplina. Da li su mudraci radili još nešto u vezi sa negom tela? Jogi Raman i njegova braća i sestre također su verovali da energična šetnja po prirodi koja te okružuje, bilo da je to visoko po planinskim stazama ili duboko u bujnim šumama, čini čuda u otklanjanju umora i vraćanje tela u njegovo prvobitno stanje vitalnosti. Kada vreme nije bilo pogodno za šetnju, vežbali bi u zaklonu svojih koliba. Oni bi možda neki obrok i propustili, ali nikada svoju dnevnu rundu vežbi. Su imali u kolibama mašine za brzo hodanje, našalio sam se. Ma ne baš. Nekada su praktikovali yoga položaje. Drugi put bi ih video kako rade sklekove na jednoj ruci. Zaista mislim da nisu obraćali suviše pažnje na to šta rade, sve dok su pokretali tela i dok je svež vazduh koji su disali punio njihova pluća. Kakve veze ima udisanje svežeg vazduha sa bilo čim? Odgovorit ću ti omiljenom poslovicom Jogi Ramana. Ispravno udisati znači ispravno živeti. Disanje je toliko važno, pitao sam iznenađeno. Mudraci u Sivani su me prilično rano naučili da je najbrži način da udvostručim ili čak utrostručim količinu energije koju imam tako što ću ovladati veštinom efikasnog disanja. Ali, zar svi mi ne znamo kako da dišemo, čak i novorođenče? Ne sasvim, Džone. Većina nas zna kako da diše da bi preživela, ali mi nikad nismo naučili kako da dišemo da bi napredovali. Većina nas diše suviše plitko i na taj način mi ne unosimo dovoljnu količinu kiseonika da bi telo funkcionisalo na optimalan način. Zvuči kao da je ispravno disanje naučna disciplina. I jeste, i mudraci su to tretirali ovako. Njihova filozofija je bila jednostavna. Uzimanjem više kiseonika kroz efikasno disanje oslobađaju se energetske rezerve zajedno sa prirodnim stanjem vitalnosti. U redu, odakle počinjem. U suštini to je prilično lako. 2 ili 3 puta dnevno razmišljam minut ili dva o dubljem i efikasnijem disanju, da znam da li dišem efikasno. Pa tvoj stomak treba blago da se pokreće, to pokazuje da dišeš iz abdomena, što je dobro. Trik kojem me naučio Jogi Raman je u tome da rukama obuhvatim stomak. Ako mi se ruke pokreću kad udišem, moja tehnika disanja je ispravna. Veoma interesantno. Ako ti se to dopada, onda ćeš zavoljeti treći ritual blistavog života, kazao je Julijan, a to je ritual negovanja života. U danima, kada sam bio advokat, živeo sam sa šniclama na prženoj hrani i drugim vrstama nezdrave hrane. Svakako, hranio sam se u najboljim restoranima u zemlji, ali ipak sam punio svoje telo đubretom. Tada to nisam znao, ali to je bio jedan od glavnih uzroka mog nezadovoljstva. Je li to tačno? Da. Jednoličan način ishrane ima različiti uticaj na tvoj život. Iz
crpljuje tvoju mentalnu i fizičku energiju, utiče na tvoje raspoloženje i sprečava da imaš bistar um. Jogi Raman je to ovako definisao. Kako neguješ svoje telo, tako neguješ i svoj um. Pretpostavljam da si promenio način ishrane. Radikalno. I to je dovelo do zadivljujuće razlike u načinu na koji sam se osjećao i kako sam izgledao. Od uvek sam mislio da sam bio tako propao zbog stresova i napetosti na poslu, a i zato što su me stigle godine. U Sivani sam naučio da je glavni razlog moje letargije bio nisko oktansko gorivo koje sam hranio svoje telo. Šta su jeli mudraci Sivane da bi ostali tako mladoliki i vedri? Živu hranu. Stigao je brzo odgovor. Živa hrana je hrana koja nije mrtva. Hajde, Julijane, šta je to živa hrana? Nestrpljivo sam pitao. U osnovi, živa hrana je ona koja je stvorena kroz prirodno međudelovanje sunce, vazduha i zemljišta i vode. Ono o čemu govorim je vegetarijanska hrana. Napuni svoj tanjir svežim povrćem i voćem i žitaricama i mogao bi večno da živiš. Pa da li je to moguće? Mudraca je dobro prekoračila stotu i ne pokazuju znakove propadanja, a upravo sam prošle nedelje čitao u novinama o grupi ljudi koji žive na sićušnom ostrvu Okinavi u južnom Kineskom moru. Istraživači su se sjatili na ostrvu jer su fascinirani činjenicom da tu živi najveći broj stogodišnjaka na svetu. I šta su otkrili? Da je vegetarijanski način ishrane jedna od glavnih tajni njihove dugovečnosti. Ali, da li je taj način ishrane zdrav? Ne bi pomislio da će ti dati mnogo snage. Zapamti, Julijane, ja sam još uvek poslom okupirani advokat. Ovo je priroda način ishrane, živ, vitalan, iznad svega zdrav. Mudraci su se hranili tako hiljadama godina. Oni to nazivaju satvik, odnosno čista hrana. A što se tiče tvoje brige o snazi, najsnažnije životinje na planeti, od gorile pa do slona, nose oznaku ponosnih vegetarijanaca. Da li si znao da je gorila oko 30 puta snažnija od čoveka? Hvala ti na tako važnoj informaciji. Pravi šlag na torti. Gledaj, mudraci nisu ljudi krajnosti. Celokupna njihova mudrost se temelji na večnom principu da mora da se živi umereno bez ikakvih krajnosti. To znači, ako voliš meso, nastavi da ga jedeš. Samo zapamti da gutaš mrtvu hranu. Ako možeš, smanji količinu crvenog mesa koje jedeš. Ono je zaista teško za varenje, a pošto je probavni sistem jedan od najvećih energetskih potrošača u celom telu, tom vrstom hrane nepotrebno se troše rezerve dragocene energije. Da li shvataš na šta ciljam? Samo uporedi svoj energetski nivo nakon što si pojao šniclu sa onim nakon što si pojao salatu. Ako ne želiš da postaneš strogi vegetarijanac, barem kreni da jedeš salatu uz svaki obrok i voće kao desert. Čak i to će napraviti ogromnu promjenu u kvalitetu tvog fizičkog života. Ne izgleda da će biti preteško da tako uradim, odgovorio sam. Mnogo sam slušao o snazi vegetarijanskog načina ishrane. Upravo prošle nedelje Jenny mi ispričala o nekim ispitivanjima rađenim u Finskoj kada je 38% novih vegetarijanaca izjavilo da se osjećaju daleko manje umorni i mnogo življi nakon samo 7 meseci tog novog načina života. Treba da počneš da jedeš salatu u svaki obrok, gledajući tebe. Salata bi čak mogla i da mi bude obrok. Izdrži mjesec dana i sudi prema sopstvenim rezultatima. Osjećaš ćeš se fenomenalno. U redu, ako je to dovoljno dobro za mudrace, dobro je i za mene. Obećavam da ću pokušati. Ne zvuči kao preveliki napor, a u ostalom sicam raspaljivanja roštilja svako veče. Ako sam te ubedio da stvoriš ritual negovanja života, mislim da ćeš zavoliti i četvrti ritual. Tvoj student još uvek drži svoju praznu šolju. Četvrti ritual je poznat kao ritual obilja znanja. Temelji se na ideji permanentnog obrazovanja tokom celog života i širenja baze podataka za tvoje dobro i dobro svih oko tebe. Stara ideja, znanje je moć. Džone, ovo uključuje mnogo više od toga. Znanje je samo potencijalna moć. Da bi se moć izrazila, mora da se primeni. Većina ljudi zna kako to da učini u bilo kojoj situaciji ili u svom životu. Problem je što oni ne primenjuju svoje znanje svakodnevno da bi stvarali svoje snove. Ritual obilja znanja je u potpunosti posvećen proučavanju života. Sve što je još uvek važnije, on zahteva da koristiš sva znanja stečena u školi života.
Šta su radili Jogi Raman i ostali mudraci da bi održali taj ritual? Imali su mnogo podrituala koji su izvodili svaki dan da bi doprinijeli ritualu obilja znanja. Jedan od najvažnijih strategija je ujedno jedna od najjednostavnijih. Ti čak možeš i danas početi da je primenjuješ. To mi neće oduzeti previše vremena, zar ne? Julian se nasmejao. Ove tehnike, metodi, saveti koji ti dajem učinit će te mnogo produktivnijim i efikasnijim nego što si bio ikada pre. Ne budi sitničav. Sjeti se onih koji kažu da nemaju vremena da memorišu na disketi svoj rad na kompjuteru, jer su previše zauzeti time što rade. Međutim, kad se mašina pokvari i mjeseci napornog rada budu izgubljeni, oni tada žale što nisu odvojili nekoliko trenutaka dnevno za memorisanje. Shvataš li šta hoću da ti kažem? Prioriteti su na prvom mestu. Tačno, probaj da živiš izvan stega svog poslovnog rasporeda, umjesto toga usredsredi se na ono što ti je tvoja savest i srce naložili da radiš. Kada investiraš u sebi, počneš da se posvećuješ tome da svoj um, telo i karakter dovedeš do najvišeg nivoa, osjećat ćeš se skoro kao da imaš neki lični kompas unutar sebe koji te drži i kaže ti šta moraš da radiš da bi dobio najveći i najoptimalnije rezultate. Prestaćeš da brineš o svojoj satnici i počećeš da živiš. Shvatio sam poentu. Dakle, koji su to jednostavni podrituali koje hoćeš da me naučiš? Redovno čitaj. 30 minuta čitanja dnevno učinit će čuda za tebe. Ali moram da te upozorim. Nemoj da čitaš bilo šta. Moraš veoma pažljivo da biraš ono što unosiš u bujnu maštu tvog uma. To mora da bude beskrajno oplemenjujuće, nešto što će poboljšati i tebe i kvalitet tvog života. Šta su čitali mudraci? Provodili su mnogo vremena čitajući i ponovo iščitavajući drevna učenja njegovih predaka. Gutali su tu filozofiju. Još uvek se sećam tih prelepih ljudi koji sede na stoličicama od bambusa i čitaju čudnovato uvezane knjige sa finim smeškom prosvetljenja na usnama. Tek u Sivani sam zaista shvatio pravu moć knjige i princip kada je knjiga najbolji prijatelj mudrih. Dakle, treba da krenem da čitam svaku dobru knjigu koja mi dođe pod ruku. I da i ne, stigao je odgovor. Nikada ti ne bih rekao da ne čitaš koliko god možeš, ali upamti, neke knjige se samo probaju, neke se žvaću i konačno neke se cele progutaju. I to nas dovodi do jednog drugog zaključka. Da si gladan? Ne, ne, Johnny, nisam. Julian se nasmejao. Jednostavno hoću da ti kažem, da bi zaista dobio najbolje od neke sjajne knjige, ti moraš da je prostudiraš, ne samo da je čitaš. Idi kroz nju, kao što to činiš sa ugovorima koje ti donose tvoji veliki klijenti kada traže mišljenje pravnika. Zaista se pozabavi tom knjigom, razmišljaj o njoj, sjedini se s njom. Mudraci su čitali mnoge knjige o mudrosti iz njihove ogromne biblioteke i po 10 ili 15 puta. Tretirali su velike knjige kao spise, sveta dokumenta ili božanski izvor. 30 minuta dnevno će uneti neverovatnu različnost u tvoj život, jer ćeš brzo vidjeti ogromne rezervoare znanja koji ti stoje na raspolaganju. U njima leži odgovor na svaki problem sa kojim si se ikada suočio. Ako želiš da budeš bolji advokat, otac, prijatelj ili ljubavnik, postoje knjige koje će ti približiti tim ciljevima. Sve greške koje si ikada napravio u svom životu, već je neko pre tebe uradio. Zar zaista misliš da su izazovi sa kojima se ti suočavaš jedinstveni? Julijane, ja nikad nisam ni razmišljao o tome, ali shvatam da mi govoriš i da znam da si u pravu. Svi problemi sa kojima se iko ikada sreo ili će se sresti u toku svog života već su postojali, izjavio je Julian. Što je još važnije, svi odgovori i rješenja su zabeleženi u knjigama. Čitaj prave knjige, nauči kako su se tvoji prethodnici izborili sa izazovima sa kojima si se ti trenutno borio. Primeni njihove metode uspeha i bit ćeš zadivljen napretkom u svom životu. Koje su knjige prave knjige, upitao sam, shvativši brzo da je Julianov stav sjajan. Prijatelju, to ću ostaviti tebi da proceniš. Otkako sam se vratio sa istoka, već deo vremena sam proveo čitajući biografije žene i muškaraca kojima se divim. Možeš li da preporučiš neki naslov mladom
Štreber, upitao sam široko osmehujući. Svakako, dobro će ti doći biografija velikog Amerikanca Benjamina Franklina. Isto tako mislim da ćeš naći veliki podstrek u autobiografiji Mahatme Gandija pod nazivom Priča o mojim eksperimentima sa istinom. Zatim ti predlažem da pročitaš Siddhartu Hermana Hesea, veoma praktična filozofija Marka Aurelija i neke radove Seneke. Mogao bih čak i da pročitaš Misli i bogato odrasti Napoleona Hila. Ja sam to pročitao prošle nedelje i mislim da je veoma dobra. Misli i bogato odrasti, uzviknuo sam. Mislio sam da si ti sve to ostavio za sebe nakon infarkta. Meni je zaista muka i umoran sam od svih tih uputstava kako brzo napredovati i kako napraviti pare koje reklamiraju trgovci namazani svim mastima, vrebajući sledeće. Polako čoveče, ne bih mogao više da se složim sa tobom, rekao je Julian, sa svom toplinom i strpljenjem mudrog voljenog dede. Također želim da povratim etiku u naše društvo. Ta mala knjiga ne govori o pravljenju mnogo para, ona govori kako napraviti mnogo od života. Ona će biti prva koja će ti reći da postoji ogromna razlika između biti dobro i biti dobrostojeći. Ja sam to preživeo i znam bol života kojim rukovodi novac. Misli i bogato odrasti se bavi obiljem uključujući duhovno bogatstvo i kako privući sve što je dobro u svoj život. Izvini, Julijane, nisam hteo da zvučim kao agresivni advokat, izvinjavao sam se. Pretpostavljam da nisam uvek ovakav. Još jedna stvar koju moram da poboljšam. Ja sam zaista zahvalan za sve što deliš sa mnom. Nema problema, bilo pa prošlo. Moje geslo je jednostavno, čitaj i nastavi da čitaš. Da li želiš da saznaš još nešto interesantno? Šta, upitao sam. Nije ono što ćeš ti dobiti iz knjiga, to što tako obogaćuje, već je ono što će knjige izvući iz tebe definitivno promeniti tvoj život. Vidiš, Džone, knjige te zapravo ne uče ničem novom. Stvarno? Stvarno, knjige ti jednostavno pomažu da vidiš ono što je već unutar tebe, a prosvetljenje jeste upravo to. Nakon svih mojih putovanja i istraživanja shvatio sam da sam u stvari napravio pun krug i vratio se na tačku sa koje sam krenuo kao mladić. Ali sada ja poznajem sebe, sve što jesam i što mogu da budem. Dakle, ritual obilja znanja je u celosti posvećen čitanju i istraživanju mnoštva informacija. Delimično, za sada čitaj 30 minuta dnevno. Ostalo će doći prirodno. Julian je to rekao sa dozom tajanstvenosti. U redu, šta je peti ritual blistavog življenja? To je ritual lične refleksije. Mudraci su čvrsto verovali u moć unutrašnjeg razmatranja. Upoznavanjem samog sebe povezat ćeš se s dimenzijom svog bića za koju nisi nikad ni znao da postoji. Zvuči prilično filozofski. To je u suštini veoma praktičan koncept. Vidiš, svi mi imamo mnogo latentnih talenata. Upoznavanjem ih negujemo. Ipak tiho, razmišljanje će učiniti više od ovoga. Ova praksa će te učiniti jačim, mudrijim i bližim sa samim sobom. To je veoma plodonosan način korišćenja uma. Julijane, još uvek mi se pomalo vrti u glavi od tog koncepta. Pošteno kažeš, i meni je to bilo strano kada sam prvi put čuo. Pojednostavljeno, od do maksimuma lična refleksija nije ništa drugo nego navika da se misli. Ali zar mi svi ne mislimo? Zar to nije deo ljudskog bića? Dobro, većina nas misli. Problem je što većina ljudi misli samo onoliko koliko je potrebno da preživi. Ono čemu ja govorim jeste misliti dovoljno da bi se napredovalo. Kada budeš čitao biografiju Bena Franklina, shvatit ćeš na šta mislim. Svake večeri nakon dana ispunjenog produktivnim radom, on bi se povukao u miran kutak svog doma i razmišljao o proteklom danu. Razmatrao bi sve svoje poteze, da li su bili pozitivni, konstruktivni ili su bili negativni i treba ih popraviti. Jasnim saznanjem šta je loše radio, on je odmah mogao da preduzme korake da to poboljša i da napreduje na putu ovladavanja samim sobom. Mudraci su činili to isto. Svake noći oni bi se povukli u zakon svojih kolibica, pokrivenih mirišljavim ružinim laticama i sedeli bi duboko razmišljajući. Jogi Raman je u stvari vodio i svoj dnevnik. Šta je zapisivao u njemu? Pitao sam.
Prvo bi naveo listu svih svojih aktivnosti od jutarnje lične higijene pa do odnosa sa drugim mudracima kada su išli u šumu potrazi za drvetom, za potpalu ili svežom hranom. Interesantno, on isto tako pisao i misli koje su mu prolazile kroz glavu tokom određenog dana. Zar to nije teško da se radi? Ja teško mogu da se setim na šta sam mislio pre 5 minuta, a kamoli pre 12 sati. Nije, ako to svakodnevno praktikuješ. Vidiš, svako može da postigne to što sam ja postigao, ali svako. Problem je u tome što previše ljudi pati od iscrpljujuće bolesti koja je poznata kao opravdavanje. Mislim da je moguće da sam i ja imao veze s tim u prošlosti, rekao sam potpuno svestan o čemu priča moj mudri prijatelj. Prestani da izmišljaš opravdanje, sam uradi to, uzviknuo je Julian glasom koji je odzvanjao snagom ubeđenja. Uradi šta? Odvoj vreme da razmišljaš, stekni naviku da redovno vršiš ličnu introspekciju. Kada bi Jogi Raman naveo u jednoj koloni listu svega što je uradio i svega što je mislio, on bi onda u drugoj koloni davao ocenu. Kada bi se suočio sa svojim aktivnostima i mislima u pisanoj formi, zapitao bi samog sebe da li je to bilo pozitivno u osnovi. Ako je bilo, on bi odlučio da nastavi da troši svoje dragoceno vreme i energiju na to, jer na duge staze to je rađalo krupnim plodom. A ako je bilo negativno, tada bi smislio jasan plan šta treba da preduzme da bi se oslobodio toga. Mislim da bi mi neki primjer pomogao. Da li može lični? Upitao je Julian. Naravno, ja bih volio da znam neke takve tvoje najdublje misli, predložio sam. U stvari, ja sam mislio na tvoje. Počeli smo obojica da se kikoćemo kao klinci u školskom dvorištu. U redu, ti uvek si dobijao ono što hoćeš. Dobro, hajde da krenemo od nekoliko stvari koje si danas uradio. Napiši ih na parčetu papira ovde na stolu. Julian je davao instrukcije. Počeo sam da uviđam da će se desiti nešto važno. Ovo je bio prvi put u nizu godina da sam ja stvarno odvojio vreme da razmišljam stvarno stvarima koje sam radio i mislima koje su mi prolazile kroz glavu. Sve je bilo tako strano, a ipak tako inteligentno. Napokon, kako bih mogao da se nadam da ću naprediti sebi svoj život ako nisam našao vreme čak ni da izdvojim šta je to što bi trebalo da se poboljša. Odakle da počnem, upitao sam. Počni sa onim što si jutros radio i nastavi sa onim što si radio u toku dana. Samo navedi neke najvažnije stvari. Mi imamo još dosta toga da pričamo i ja želim da se vratim za par minuta na priču Jogi Ramana. Ukratko. Probudio sam se u 6:30 na zvuk mog električnog petla. Našalio sam se. Ozbilje si nastavi, čvrsto odgovorio Julian. U redu, zatim sam se istuširao, obrijao, zgrabio keks i odjurio na posao. A šta je sa tvojom porodicom? Oni su spavali. U svakom slučaju, kada sam stigao u kancelariju, primetio sam da me moj klijent sa kojim sam imao zakazan sastanak u 7:30 čeka od 7 sati da je besan kao furija. Kako si ti reagovao na to? Branio sam se, šta je trebalo da uradim, da ga pustim, da mi komanduje. U redu, šta se zatim desilo? Pa stvari su krenule od lošeg na gore. Sud je zvao i rekli su mi da sudija hoće da me vidi u svom kabinetu, iako ne budem tamo u roku od 10 minuta, glave će da padaju. Sećaš se sudije, zar ne? Ti si mu dao nadimak sudija divlja zver, nakon što te je držao u nemilosti jer si parkirao svoj Ferrari na njegovom parking mestu. Setio sam se, prasnuvši u smeh. Morao si toga da se setiš, zar ne, odgovorio je Julian, a oči su mu otkrivale ostatke onog đavolskog svetlucanja po kome je nekada bio veoma poznat. Tako sam odjurio do suda, imao okršaj i sa jednim od službenika. Kada sam se vratio u kancelariju, čekalo me 27 telefonskih poruka, sve sa oznakom hitno. Da li treba da nastavim? Molim te. Na povratku kući Jenny me je pozvala i zamolila da svratim do njene majke i pokupim jednu od izvanrednih pita po kojima je moja tašta poznata. Problem je bio u tome što sam se, kada sam tu skrenuo sa autoputa, našao se usred takvog saobraćenog kolapsa kakav nisam godinama video. I eto me gde sam bio, usred saobraćenog špica, na temperaturi od 35+, pod stresom, svestan da vreme prolazi brzo.
kako si reagovao. Psovao sam saobraćaj, sasvim pošteno sam odgovorio. U stvari, drao sam se unutar mojih kola. Hoćeš li da znaš šta sam govorio? Ne mislim da bi to bilo nešto lepo što bi negovalo baštu tvog uma. Blago se smešeći, ali bi moglo da bude dobro đubrivo. Ne hvala, možda bi trebalo ovde da stanemo. Odvoj trenutak i pogledaj tvoj dan. Očigledno je, kada pogledaš unazad, da postoji u najmanju ruku nekoliko stvari koje bi uradio drugačije da si imao priliku. Tako je. Kao na primer, dobro, prvo u savršenom svetu ja bih ustao ranije, ne mislim da sebi činim ikakvu uslugu time što jurim. Volao bih da imam malo mira ujutru i da mi dan počne mirno. Čini mi se da bi ti tehnika srce ruže o kojoj sam ti ranije govorio dobro došla. Također bih zaista voleo da se porodično okupimo na doručku, makar samo i uz činiju cerealija. To bi mi dalo bolji osjećaj ravnoteže. Uvek mi se čini da ne provodim dovoljno vremena sa Jenny i decom. Ali ovo jeste savršen svet i ti imaš savršen život. Ti imaš moć da kontrolišeš svoj dan. Imaš moć da misliš dobre misli. Imaš moć da obistiniš svoje snove. Primetio je Julian povišenim tonom. Svatam ja to. Zaista počinjem da osjećam da se menjam. Nastavi da se prisjećaš svog dana, rekao je. Dobro, želeo bih da se nisam izvikao na klijenta. Voleo bih da se nisam svađao sa službenikom u sudu i da nisam vrištao na saobraćaj. Saobraćaj se ne računa, zar ne? To je i dalje samo saobraćaj, primetio sam. Mislim da sada vidiš moć rituala lične refleksije. Posmatranjem onoga što radiš, kako provodiš vreme i misli koje misliš, daješ sebi merilo kojim meriš napredak. Jedini način da poboljšaš sutra jeste da znaš šta si loše uradio danas. I da imam jasan plan da se to ne bi desilo ponovo, dodao sam. Tačno tako, nema ničeg lošeg u pravljenju grešaka. Greške su deo života i osnova rasta. To je poput one izreke. Do sreće se stiže preko dobre procene, do dobre procene vodi nas iskustvo, a iskustvo se stiče lošom procenom. Ali postoji nešto veoma loše kada se greške ponavljaju iz dana u dan. To pokazuje potpuno odsustvo samosvesti, kvaliteta koji odvaja ljudska bića od životinja. Nikad ranije nisam čuo za to. Da, to je istina. Samo ljudska bića mogu sebe da posmatraju sa strane i analiziraju šta rade dobro, a šta loše. Pas to ne može, ptica to ne može, čak ni majmun ne može, ali ti možeš. Na to se odnosi ritual lične refleksije. Pronađi šta je dobro, šta loše u tvom danu i u tvom životu. Zatim gledaj da to istog momenta poboljšaš. Julijane, mnogo je toga o čemu treba da se misli. Mnogo, ponovio sam refleksno. Da razmislimo o šestom ritualu blistavog življenja. Ritual ranog buđenja. Uf, mislim da znam šta sledi. Jedna od najboljih stvari koje sam naučio u toj dalekoj oazi Sivane jeste ta da ustajem u zoru i da mi dan počinje dobro. Većina nas spava daleko više nego što je potrebno. Prosečna osoba može da spava 6 sati i ostane savršeno zdrava i čila. Spavanje nije ništa drugo nego velika navika, kao i svaka druga navika, a ti sebe možeš da istreniraš, da postigneš rezultat kakav god hoćeš, u ovom slučaju da manje spavaš. Ali ako ustanem i suviše rano, ja se zaista osjećam iscrpljeno, rekao sam. Prvih nekoliko dana osjećat ćeš se veoma umorno, slobodno ću to da ti kažem. Možda ćeš se tako osjećati prve nedelje ranog ustajanja. Molim te, posmatraj to kao malu dozu kratkoročnog bola radi velike doze dugoročnog dobitka. Kad god usvajaš novu naviku, osjećat ćeš se pomalo neugodno. To ti je kao kad obučeš nov par cipela, u početku je malo teže, ali uskoro prijanjaju kao rukavice. Kao što sam ti već rekao, bol često prethodi ličnom razvoju, ne plaši se toga, bolje prihvati to. U redu, dopada mi se ideja da se izvežbam da ustajem rano. Dozvoli mi da te najprej upitam šta znači rano. Još jedno lepo pitanje. Nema idealnog vremena, kao i sve drugo što sam podelio sa tobom do sada, uradi ono što je dobro za tebe. Zapamti upozorenje Jogi Ramana, ni u čemu ne preterivati, u svemu biti umeren. Ustajati sa izlaskom sunca zvuči preterano. U stvari nije. Postoji samo nekoliko stvari prirodnih od ustajanja sa prvim zracima novog dana. Mudraci su verovali da je sunčev sjaj nebeski dar i da vodili su računa da mu se ne izlažu preterano, ali su se
redovno sunčali i često si mogao da ih vidiš kako plešu na ranom jutarnjem suncu. Čvrsto verujem da je to bila jedna od ključnih stvari njihove izvanredne dugovečnosti. Da li se ti sunčaš, pitao sam. Apsolutno, sunce me podmlađuje. Kada sam umoran, drži me u dobrom raspoloženju. Drevna kultura istoka je smatrala da je sunce veza sa dušom. Ljudi su obožavali sunce jer je negovalo njihova tela kao i njihov duh. Sunčeva svetlost će osloboditi tvoju vitalnost i povratiti tvoj emotivni i fizički sjaj. Ono je divan lek kada se naravno koristi umereno. Joj, ja sam skrenuo sa teme. Poenta je ustajati rano svakog dana. Kako da taj ritual postane deo moje rutine? Evo ti nekoliko saveta na brzinu. Prvo, nemoj nikada da zaboraviš da je važan kvalitet, a ne kvantitet sna. Bolje je spavati 6 sati neprekidnim dubokim snom, nego čak 10 sati istrzanim snom. Suština je da se tvoje telo odmori, tako da prirodni procesi u njemu mogu da poprave tvoje fizičke dimenzije i povrate ih u njihovo prirodno zdravstveno stanje, stanje koje se svakodnevno troši kroz stresove i naprezanja. Mnoge navike mudraca su se zasnivale na principu da je prioritet kvalitet odmora, a ne količina sna. Naprimjer, Jogi Raman ne bi nikad jeo posle 8 sati uveče. Govorio je da bi probava prouzrokovana kasnim jelom smanjila kvalitet njegovog sna. Drugi primjer bila je navika mudraca da meditira uz mekane zvuke harfe upravo pre utonuća u san. Šta se krilo u pozadini toga? Dozvoli, Džone, da ja tebe to pitam. Šta radiš svake večeri pre spavanje? Gledam vesti sa Jenny kao većina ljudi koje znam. Tako sam i mislio, odgovorio Julian sa misterioznim bleskom u očima. Ne razumem šta može da bude loše u tome da malo gledam vesti pre spavanja. Period od 10 minuta pre spavanja i 10 minuta nakon što se probudiš itekako utiče na tvoju podsvest. Samo vesele i najinspirativnije misli treba da se programiraju u to vreme u tvom umu. Govoriš kao da je um kompjuter. To je prilično ispravan način posmatranja. Šta ubaciš unutra, to i dobiješ napolje. Čak je mnogo važnija činjenica da ti baš budeš programer. Određivanjem misli koje ulaze unutra ti također precizno određuješ šta će izaći napolje. Zato, pre spavanja, ne gledaj vesti, ne svađaj se ni sa kim, nemoj čak ni da prelaziš u mislima sve što ti se dešavalo tog dana. Opusti se, ako želiš, popi šolju biljnog čaja. Slušaj neku prijatnu muziku i pripremi se da utoneš u bog. Bogat, okrepljujući san. To ima smisla. Što bolje spavam, manje će mi sna trebati. Tačno, i upamti drevno pravilo 21. Bilo šta što radiš 21 dan za redom, postaće navika. Zato se potrudi da otprilike 3 nedelje rano ustaješ pre nego što odustaneš, jer ti to ne prija. Do tada će to već postati deo tvog života. Na kratku komandu bit ćeš u stanju da ustaneš sa lakoćom u 5:30 ili čak u 5 sati, spreman da okusiš čari još jednog divnog dana. U redu, recimo da ustem svakog dana u 5:30, šta ću da radim? Prijatelju, tvoje pitanje pokazuje da misliš, cenim to. Jednom, kad si ustao, ima mnogo stvari koje možeš da uradiš. Osnovni princip koji treba da imaš na umu jeste koliko je važno da dobro počneš dan. Kao što sam ti već sugerisao, misli koje ti padnu na pamet i akcije koje preduzimaš u prvih 10 minuta nakon što se probudiš, jako puno utiču na ostatak tvog dana. Ozbiljno? Apsolutno. Misli pozitivno, zahvali se svemu što imaš. Napravi listu zahvalnosti, slušaj neku dobru muziku, gledaj kako sunce izlazi ili se brzo prošetaj po prirodi u okolini, ako osjećaš da si raspoložen za to. Mudraci bi se smejali, bilo da su bili raspoloženi za to ili ne, samo da bi sokovi sreće potekli njima od ranog jutra. Julijane, ja se veoma trudim da moja šolja bude prazna i mislim da ćeš se složiti da sam prilično dobar za početnika. Ali to stvarno zvuči čudno, čak i za grupu mudraca koji žive visoko u Himalajima. Ali nije. Pogodi, koliko puta se prosječan četvorogodišnjak smeje u toku dana? Ko zna? Ja znam. 300 puta. Sad pogodi koliko puta se u toku dana nasmeje prosječan odrastao čovjek u našem društvu. 50, pokušao sam. Probaj 15, odgovorio Julijan, zadovoljno se smešići. Svataš o čemu ti govorim, smek
smeh je lek za dušu. Čak i ako se ne osjećaš tako, pogledaj u ogledalo i smej se par minuta. Ne možeš da pomogneš, ali se osjećaš fantastično. William James je rekao, mi se ne smejemo zato što smo srećni, mi smo srećni jer se smejemo. Zato počni dan u dobrom raspoloženju, smej se, igraj, zahvaljuj na svemu što imaš. Svaki dan će biti divan dan ispunjen zadovoljstvom. Šta ti radiš da bi počeo svoj slobodan dan, pozitivno raspoložen? U stvari, ja sam razvio prilično sofisticiranu jutarnju rutinu koja uključuje sve, od tehnike srce ruže, pa do ispijanja nekoliko čaša sveže isceđenog voćnog soka, ali ima nešto što bih naročito želeo da podelim sa tobom. Zvuči važno. I jeste. Odmah nakon što se probudiš, otidi u svoje utočište tišine. Budi miran i koncentriši se. Zatim se zapitaj, šta bih danas radio da mi je ovo posljednji dan života? Ključ je u tome da stvarno shvatiš značenje tog pitanja. Mentalno izlistaj sve stvari koje bi radio, ljude koje bi pozvao i trenutke u kojima bi uživao. Zamisli sebe da to što radiš sa velikom energijom radiš, sagledaj kako bi se ophodio prema porodici, prijateljima, zamisli čak i kako bi se ponašao prema potpunim neznancima, a ako bi današnji dan bio tvoj posljednji na ovoj planeti. Ako svakog dana živiš kao da ti je posljednji, tvoj život će dobiti čarobni kvalitet. A ovo me dovodi do sedmog rituala blistavog življenja, a to je ritual muzike. Mislim da će mi se taj dopasti, odgovorio sam. Siguran sam da hoće. Mudraci su obožavali muziku. To im je davalo podjednak duhovni postice kao i sunce. Muzika ih je uveseljavala, plesali su i pevali. Nikad ne zaboravi na moć muzike, svakog dana je slušaj pomalo, čak i ako je to neki nežan komad na kaseti koju slušaš dok se voziš na posao. Kada si depresivan i zabrinut, pusti neku muziku, znam da je to jedan od najboljih pokretača. Osim tebe, iskreno sam uzviknuo. Samo to što te slušam, čini mi se da se osjećam sjajno. Ti si se, Julijane, zaista promenio i to ne mnogo spolja. Nestao je tvoj stari cinizam, nestala je tvoja pređašnja negativnost, tvoja stara agresivnost. Ti zaista izgledaš kao neko ko je u miru sam sa sobom. Ganuo si me noćas. Hej, ima još, povikao je Julian sa pesnicom dignutom u vazduh. Hajde da nastavimo. Na isti način. U redu, osmi ritual je ritual izgovorene reči. Mudraci su imali seriju mantri koju su izgovarali ujutru, u podni i uveče. Rekli su mi da im to strahovito pomaže da budu sabrani, jaki i srećni. Šta je mantra? Upitao sam. Mantra nije ništa drugo nego skup reči nanizanih zajedno da bi stvorile pozitivan efekat. U sanskriptu man znači um, a tra znači oslobađanje. Tako da je mantra fraza stvorena da oslobodi um. I veruj mi, Džone, mantri ispunjavaju tu svrhu na jedan veoma delotvoran način. Da li koristiš mantre za vreme uobičajenih dnevnih aktivnosti? Svakako, one su moji verni pratioci gde god da idem. Bilo da sam u autobusu, na putu u biblioteku ili posmatram ljude koji šetaju po parku, ja neprekidno mantrama potvrđujem sve što je dobro u mom svetu. Dakle, mantre se izgovaraju. Ne moraju i pisanje afirmacije je također veoma efikasno, ali ja sam otkrio da glasno ponavljanje mantri divno utiče na moj duh. Kada mi je potrebno da se osjećam motivisan, mogu da ponavljam naglas. Ja imam inspiraciju, disciplinovan sam i pun energije. Da bih održao vrhunsko osjećanje samopouzdanja koje sam odnegovao, ponavljam. Ja sam jak, sposoban i smiren. Ja čak koristim mantre da bih održao svoju vitalnost i mladolikost, priznao mi je Julian. Kako može mantra da te održi mladim? Reči veoma utiču na um. Bilo da su izgovorene ili napisane, imaju veoma snažan uticaj. Koliko god je važno ono što kažeš drugima, još je važnije ono što kažeš sam sebi. Razgovaraš sam sa sobom. Tačno. Ti si ono o čemu razmišljaš tokom dana. Ti si ono isto i ono što kažeš samom sebi tokom dana. Ako kažeš da si star i umoran, ta mantra će se manifestovati u tvojoj spoljašnjoj realnosti. Ako kažeš da si slab i da ti nedostaje entuzijazam, i to će također da bude priroda tvog sveta. Ali ako kažeš da si zdrav, dinamičan, pun života, tvoj život će se promeniti. Shvataš, reči koju upućuješ sebi utiču na sliku koju imaš o sebi, određuje
kakve ćeš akcije preduzeti. Na primjer, ako sebi kažeš da si ti osoba kojoj nedostaje samopouzdanje da uradi bilo šta što je vredno, ti ćeš biti u stanju samo da se baviš stvarima koje su u skladu s tim. S druge strane, ako tvoja predstava o samom sebi kaže da si ti sjajna osoba bez straha, tvoje akcije će odgovarati tvom kvalitetu. Tvoja slika o samom sebi je neka vrsta samo ostvarujućeg proročanstva. Kako to misliš? Ako veruješ da nisi sposoban da nešto uradiš, hajde da kažemo da nađeš savršenog partnera za život ili da živiš bez stresa, tvoje uverenja će da utiču na tvoju predstavu o samom sebi. Zauzvrat, tvoja slika o samom sebi će te sprečiti da preduzmeš korake da pronađeš savršenog partnera ili da sebi stvoriš veseo život. U stvari, to će saseći bilo kakav trud koji bi ti mogao da uložiš u tvom pravcu. Zašto se to dešava na taj način? Tvoje uverenje o samom sebi je neka vrsta šefa. Ona nikada neće dozvoliti da se ti ponašaš na način koji nije u skladu sa njim. Divna stvar je to što ti možeš da promeniš sliku o samom sebi, kao što možeš da promeniš sve drugo u svom životu ako to ne služi promeni nabolje. Mantre su divan način da se to ostvari, a kada promenim svoj unutrašnji svet, promenit ću i svoj spoljašnji svet, poslušno sam rekao. Kako ti brzo učiš, odgovorio mi je Julian, podignuvši palac uvis u znak odobravanja, znak koji je često koristio kao vrhunski advokat u svom pređašnjem životu. A to nas sasvim lepo dovodi do 9. rituala blistavog življenja, to je ritual skladnog karaktera. Jednostavno rečeno, ovaj ritual zahteva da svakodnevno činiš sve više i više kako bi izgladio svoj karakter. Jačanje karaktera utiče na način na koji vidiš sebe i akcije koje preduzimaš. Dela koje činiš zajedno formiraju tvoje navike i ovo je važno, tvoje navike te vode ka tvojoj sudbini. Možda je Jogi Raman to najbolje formulisao kada je rekao. Misli stvaraju dela. Dela formiraju navike, a navike grade karakter. Karakter oblikuje sudbinu. Kakvim mislima treba da se bavim da bi izgrađivao svoj karakter? Bilo kojim koji je neguju tvoje vrline, pre nego što me upitaš šta mislim pod vrlinama, dozvoli mi da ti pojasnim koncept. Mudri ljudi na Himalajima su čvrsto verovali da je život pun vrlina, život sa smislom. U svemu što su radili, rukovodili su se nizom večnih principa. Ali, čini mi se da si rekao da su upravljali svojim životima vođeni njihovom svrhom. Da, to je u priličnoj meri tako, ali smisao njihovog života je uključivao način života u skladu sa ovim principima koje su njihovi preci cenili hiljadama godina. Julijane, koji su to principi, upitao sam. To su, pojednostavljeno rečeno, marljivost, samilost, skromnost, strpljenje, poštenje i hrabrost. Kada sva tvoja dela budu u skladu s ovim principima, osjetit ćeš duboko unutrašnje osjećanje harmonije i mira. Takav način života će te neminovno voditi ka duhovnom uspehu. To je zato što ćeš činiti ono što je ispravno, ponašat ćeš se u skladu sa zakonima prirode i zakonima univerzuma. Tada ćeš početi da koristiš energiju druge dimenzije. Nazovi to višom silom ako hoćeš, to je faza kada tvoj život prelazi iz običnog u domen neobičnog i ti počneš da osjećaš svetost svog bića. To je prvi korak životnog prosvetljenja. Da li si ti prošao to iskustvo? Upitao sam. Jesam i verujem da ćeš i ti. Radi prave stvari, ponašaj se u skladu sa svojim pravim karakterom, deluj celovito, neka te vodi tvoje srce. Ostalo će se dešavati samo za sebe. Znaš da nisi nikad sam, odgovorio Julian. A šta to znači? Možda ću ti to objasniti drugi put, za sada upamti da moraš svakog dana pomalo da radiš na izgrađivanju svog karaktera. Kao što je Emerson rekao, karakter je viši od intelekta, velika duša će biti jaka da živi, isto kao i da misli. Tvoj karakter se izgrađuje kada se ponašaš na način koji odgovara principima koje sam naveo. Ako u tome ne uspeš, stvarna sreća će ti uvijek izmicati. I konačni ritual, to je u svemu važan ritual jednostavnosti. Ovaj ritual zahteva od tebe da živiš jednostavno. Kao što je rekao Jogi Raman, niko nikada ne sme da živi u najvećoj bedi. Skoncentriši se samo na prioritete, one aktivnosti koje zaista imaju smisla.
taj život će postati pročišćen, pun zadovoljstva i naročito mira. To ti obećavam. Bio je u pravu. Onog momenta kada sam počeo da delim žito od kukolja, harmonija mi ispunila život. Prestao sam da živim frenetičnim tempom na koji sam bio navikao. Prestao sam da živim u vrtlogu tornada. Umjesto toga usporio sam i bavio sam se samo polovično najboljim stvarima. Šta si radio da bi odnegovao jednostavnost? Prestao sam da nosim skupo odela, oslobodio sam se navike da čitam 6 novina dnevno, prestao sam da budem na raspolaganju svakome i u bilo koje doba postao sam vegetarijanac i jeo sam mnogo manje. U osnovi smanjio sam svoje potrebe. Vidiš, Džone, sve dok ne smanjiš svoje potrebe, nećeš se osjećati ispunjeno. Uvijek ćeš biti kao kockar u Las Vegasu koji stoji pored ruleta da bi igrao samo još jedan krug, nadajući se da će izaći njegov srećni broj. Uvijek će željeti više nego što imaš. Kako onda možeš ikada da budeš srećan? Ali ranije si mi rekao da se do sreće stiže preko ostvarenja. Sada mi kažeš da smanjim svoje potrebe i da se zadovoljim manjim. Zar to nije paradoks? Izvanredno, Džone, u stvari briljantno. To može da izgleda kontradiktorno, ali nije. Životna sreća se postiže kroz nastojanje da ostvariš svoje snove. Najbolje se osjećaš kada napreduješ. Nije rešenje u tome da gradiš svoju sreću na tome da nađeš neuhvatljiv ćup zlata na kraju duge. Naprimjer, iako sam ja bio višestruki milioner, rekao sam sam sebi da za mene uspjeh znači imati 300 miliona dolara na bankovnom računu. To je bio recept za bolest. 300 miliona? Pitao sam u neverici. 300 miliona. Dakle, nije bilo važno koliko sam imao. Ja sam bio nezadovoljan. Uvijek sam bio nesrećan. To nije bilo ništa drugo nego pohlepa. Sada to mogu slobodno da priznam. Bilo je kao priča o kralju Midi. Siguran sam da si je čuo. Svakako, čovjek koji je toliko puno voleo zlato da se molio da se sve što dotakne pretvori u zlato. Obradovao se kada mu se želja ispunila. To je potrijalo sve dok nije shvatio da ne može da jede jer je i njegova hrana pretvorena u zlato. Tačno, slično tome, ja sam toliko bio opsednut novcem da nisam mogao da uživam u onome što sam imao. Znaš li da je bilo došlo vreme kad sam mogao da jedem jedino hleb i vodu? Reče Julian, postavši tih i zamišljen. Ozbiljno govoriš. Od uvijek sam mislio kako jedeš u najboljim restoranima okružen tvojim slavnim prijateljima. To je bilo u početku, mnogo ljudi ne znaju za to, ali moji nekontrolisani način života donao mi je čir koji je krvario. Nisam mogao da pojedem čak ni viršlu u hlebu, a da mi ne pripadne muka. Kakav život, sav taj novac, a mogao sam da jedem samo hleb i vodu. To je zaista bilo patetično. Ali ja ne živim u prošlosti, to je bila jedna velika životna lekcija. Kao što sam ti već rekao, bol je snažan učitelj. Da bih prevazišao bol, prvo sam morao da ga iskusim. Bez toga ja ne bih bio ovdje gdje sam danas. Kao na primjer šta? Prestani da se javljaš na telefon svaki put kad zazvoni, prestani da gubiš vreme čitajući kompjutersku poštu koja je za đubre, prestani da jedeš van kući 3 puta nedeljno, odustani od članstva u golf klubu i provodi više vremena sa svojom decom. Budi jedan dan u nedelji bez sata, svakih par dana gledaj izlazak sunca, prodaj svoj mobilni telefon i reši se pejdžera. Da li treba da nastavim? Julian je retorički upitao. Shvatio sam poentu, ali da prodam mobilni telefon, upitao sam uplašeno, sećajući se kao beba koju je doktor predložio da joj preseče pupčanu vrpcu. Kao što sam rekao, moja dužnost je da podelim s tobom sve što sam naučio na mom putovanju. Ti ne treba da primenjuš sve metode da bih uticao na svoj život. Probaj tehnike i koristi samo one koje osjećaš da su dobre za tebe. Znam, ništa pretjerano, sve umereno, tačno. Ipak moram da priznam, svako od tvojih metoda zvuči sjajno, ali da li će one zaista za samo 30 dana dovesti do značajnih promjena u mom životu? To će trajati čak i manje od 30 dana, i čak i više, rekao je Julian sa licem nasmejanog đavolka koji je postalo njegov zaštitni znak. Eto, opet počinjemo. Objasni. Julian je dovoljno dobro, a premda bi mudri delovalo impresivno na mom starom memorandumu, šalio se. Kažem da će to trajati manje od 30 dana, zato što su istinske životne promjene spontane.
spontane, da, to se dešava u treptaju oka, u onom posebnom momentu kada u najdubljoj suštini svog bića odlučiš da uzdigneš svoj život u najviši nivo. U tom trenutku ti ćeš biti izmenjena osoba koja je krenula u susret svojoj sudbini. A zašto duže od 30 dana? Obećavam ti da ćeš primjenom ovih metoda i tehnika videti značajan napredak u roku od mjesec dana od danas. Imaćeš više energije, manje briga, više kreativnosti, manje stresa u svakom aspektu svog života. Imajući ovo u vidu, metode mudraca nisu brzo potezne. One predstavljaju večnu tradiciju koja treba svakodnevno da se primenjuje do kraja života. Ako prestaneš da ih primenjuješ, vidjet ćeš da ćeš postepeno da se vratiš svom starom načinu života. Julian je napravio pauzu, pošto mi je objasnio 10 rituala blistavog življenja. Znam da želiš da nastavim, zato ju hoću. Toliko čvrsto verujem u ovo što ti govorim, ne marim što te držim budnim celu noć. Možda je ovo dobro vreme da odemo još malo dublje. Na šta tačno misliš? Ja mislim da je sve što sam noćas čuo prilično duboko, odgovorio sam iznenađeno. Tajne koje sam ti objasnio tebi i svima sa kojima budeš u kontaktu omogućit će da stvorite život kakav želite. Ali postoji još mnogo više u filozofiji mudraca Sivane što pogađa suštinu. Ovo čemu sam te do sada učio beskrajno je praktično. Moraš da znaš nešto i o duhovnoj osnovi ovih principa koje sam ti izložio. Ako ne razumeš o čemu pričam, neka te to ne brine, jednostavno prihvati to, žvaći ga malo, a kasnije ćeš da ga svariš. Kada je učenik spreman, pojavit će se učitelj. Tačno tako, reče Julian, smešeći se sada. Ti si oduvek bio brz na učenju. U redu, hajde da čujem duhovnu stranu, energično sam rekao, nesvestan da je bilo skoro pola tri izjutra. Unutar tebe leži sunce, mesec, nebo i sva čuda ovog univerzuma. Inteligencija koja je stvorila sva ta čuda, ista je ona snaga koja je stvorila i tebe. Sve stvari oko tebe dolaze iz istog izvora. Mi smo svi jedno. Nisam siguran da te pratim. Svako biće na zemlji, svaki predmet na ovoj planeti ima dušu. Sve duše se spajaju u jednu, to je duša univerzuma. Vidiš, Džone, kada ti neguješ svoj sobstveni um i svoj sobstveni duh, ti u stvari hraniš dušu univerzuma. Kada unapređuješ sebe, ti unapređuješ život svih oko tebe. A kada imaš hrabrosti da samouvereno napreduješ u pravcu ostvarivanja svih snova, počinješ da privlačiš snagu univerzuma. Kao što sam ti već rekao, život ti daje ono što tražiš. Tako će mi ovo vladavanje sobom i Kaizen pomoći da pomognem drugima time što će mi pomoći da pomognem sebi. Kako budeš obogaćivo svoj um, negovao svoje telo i kultivisao svoj duh, počet ćeš da razumeš o čemu ja pričam. Julian, ja dobro znam na šta ti misliš, ali ovladavanje sobom je prilično visok ideal za porodičnog čoveka od 100 kila koji je do danas utrošio više vremena na razvoj klijentele nego na svoj lični razvoj. Šta će biti ako ne uspem? Uspeh je nedostatak hrabrosti da se proba ništa više i ništa manje. Jedina stvar koja deli većinu ljudi od njihovih snova jeste strah od neuspeha. Međutim, u bilo kakvim nastojanjima neuspeh je suštinski deo uspeha. Neuspeh nas testira i dozvoljava nam da se razvijemo, nudi nam lekciju i vodi nas stazom prosvetljenja. Učitelji na istoku kažu da je svaka strela koja pogodi metu rezultat stotine promašaja. To je osnovni zakon da se dobije kroz gubitak. Nikad se ne plaši neuspeha. Neuspeh je tvoj prijatelj. Da prihvatim neuspeh, upitao sam u neverici. Univerzum favorizuje hrabre. Ako jednom zauvek odlučiš da podigneš svoj život na njegov najviši nivo, vodit će te snaga tvoje duše. Jogi Raman je verovao da je sudbina svakog od nas zacrtana već na rođenju. Ta staza vodi uvek od čarobnog mesta ispunjenog divnim blagom. Od svakog pojedinca zavisi da li će da smogne hrabrost da krene tim putem. Ima jedna priča koju mi je pričao i koju bih volio da podelim sa tobom. Nekada davno u drevnoj Indiji postojao je đavo Džin koji je posjedovao divan zamak sa pogledom na more. Kako je Džin bio odsutan mnogo godina boreći se u ratovima, deca iz obližnjeg sela imala su običaj da dođu u njegov vrt i da se tu igraju uživajući. Jednog dana Džin se vratio i isterao je svu decu iz vrta. Da se nikada niste vratili ovamo, ogorčeno je vikao dok je zatvarao ogromna hrastova vrata. Zatim je podigao ogroman mermerni zid oko vrata da bi sprečio decu da ulaze.
došla je ciča zima, što je normalno za severni deo indijskog podkontinenta i Džin je poželeo da se uskoro vrati toplo vreme. Proleće je stiglo selo koje je ležalo ispod zamka, ali njegova bašta i dalje bila u ledenim kandžama zime. Zatim jednog dana Džin je konačno osetio miris proleća, a zraci sunca su zakucali na njegove prozore. Proleće se konačno vratilo, povikao je i izašao napolje u baštu, ali nije bio spreman za prizor koji ga je sačekao. Seoska deca su nekako uspela da preskoče zid i igrala su se u bašti. Njih se bašta preobrazila od zimske pustoši u bujno mesto, ispunjeno ružama, narcisima i orhidejama. Sva su se deca smela i radosno kikotala, sem jednog deteta. Krajičkom oka Džin je primetio malog dečaka koji je bio mnogo manji od sve druge dece. Suze su klizile niz njegove obraze jer nije imao snage da preskoči zid i uđe u baštu. Džin se rastužio zbog njega i po prvi put u životu zažalio nad svojom đavolskom prirodom. Pomoći ću ovom detetu, rekao je potrčavši ka njemu. Kada su druga deca vidjela da Džin dolazi, pobegla su iz bašte, plašeći se za svoje živote. Ali mali mršavi dečak je ostao da stoji na mestu. Ja ću ubiti Džina, promucao je. Ja ću da branim naše igralište. Kada se Džin približio dečaku, raširio je ruke. Ja sam tvoj prijatelj, rekao je. Došao sam da ti pomognem da pređeš zid i uđeš u baštu. Ovo će od sada biti tvoja bašta. Mali dečak, sada heroj među decom, uživao je u sreći i dao je Džinu zlatnu ogrlicu koju je uvek nosio oko vrata. Ovo je moja majle sreće, rekao je. Želim da je ti nosiš. Od tog dana deca su se igrala sa Džinom u njegovoj divnoj bašti, ali mali hrabri dečak, koga je Džin najviše volao, nikada se nije vratio. Kako je vreme prolazilo, Džin se razboleo i zanemoćao. Deca su nastavila da se igraju u bašti, ali Džin više nije imao snage da im se pridruži. U tim mirnim danima Džin je najviše mislio na malog dečaka. Jednog dana, usred naročito oštre zime, Džin je pogledao kroz prozor i video zaista čudesan prizor. Iako je veći deo bašte bio prekriven snegom, u sredini bašte stajao je divan grm ruža prekrivenih crvenim bojama. Pored ruža stajao je mali dečak koga je Džin voleo. Dečak se ljupko smešio. Džin je oduševljeno poskočio i pojurio napolju da zagrli dečaka. Gde si bio svih ovih godina, moj mali prijatelju? Čeznuo sam za tobom svim srcem. Dečak je zamišljeno odgovorio. Pre mnogo godina ti si me preneo preko zida u tvoju čarobnu baštu. Sada sam ja došao da tebe vodim u moju. Kasnije tog dana, kada su deca došla da poste Džina, našli su ga kako beživotno leži na zemlji. Od glave pa do nožnih prstiju bio je prekriven hiljadama prekrasnih ruža. Džone, uvek budi hrabar kao ovaj mali dečak. Budi na svom tlu i sledi svoje snove. Oni će da te odvedu tvojoj sudbini. Sledi svoju sudbinu, ona će te odvesti do čuda univerzuma. I uvek sledi čuda univerzuma jer će te ona odvesti do specijalne bašte ispunjene ružama. Kada sam pogledao Julijana da mu kažem da me je ova priča duboko dotakla, video sam nešto što me zapanjilo. Ovaj pravi gladijator, tvrd kao stena, koji je najveći deo života proveo braneći bogat i slavne, počeo je da plače. Citat. Univerzum favorizuje hrabre. Kada odlučiš da uzdigneš svoj život na njihov najviši nivo, snaga tvoje duše će te voditi do čarobnog mesta sa divnim blagom. 10. poglavlje. Moć discipline. Siguran sam da smo mi danas gospodari naše sudbine, da zadatak koji je stavljen pred nas nije izvan naših moći, da muke i bol nisu van granica moje izdržljivosti. Dokle god verujemo u svoje sopstvene ideale i nesavladivu volju za pobedom, pobeda nam neće biti uskraćena. Winston Churchill. Julian je nastavio da koristi mističnu priču Jogi Ramana kao kamen temeljac mudrosti koji je delio sa mnom. Naučio sam o bašti unutar mog uma, o riznici moći i potencijala. Preko svetionika kao simbola shvatio sam primarnu važnost krajnjeg smisla života i koliko je efikasno kada se postave ciljevi. Na primjeru japanskog sumorvača, visokog blizu 3 metara i teškog skoro 400 kg, upoznao sam se sa večnim konceptom kaizena i obiljem blagodeti koje gospodarenje samim sobom donosi. Nisam znao da najbolje tek dolazi. Sećaš se da je naš prijatelj sumorvač bio potpuno go, osim ružičaste žice koja je prekrivala njegove genitalije, oštro sam ga prekinuo.
Tačno, složio se Julian. Ružičasta žica će te podsjetiti na moć samokontroli discipline u građanju bogatijeg, srećnijeg i prosvećenijeg života. Moji učitelji u Sivani su bez ikakve sumnje bili najzdraviji i najzadovoljni, najvredniji ljudi koje sam ikada sreo. Ali samo tako bili su i najdisciplinovaniji. Ti mudraci su me naučili da je princip samodiscipline poput žice. Johne, da li si ikada odvojio vreme da razmisliš o žici? Ona nije bila visoko na mojoj listi prioriteta, priznao sam uz osmeh. Dobro, pogledaj neku ponekad, vidjet ćeš da se sastoji od mnogo tankih žičica savijenih jedna preko druge. Sama, svaka za sebe, krhka i slaba. Ali upletene zajedno, one su spoj mnogo jači nego pojedinačni delovi i žica postaje čvršća od čelika. Samo kontrola i snaga volje su slične tome. Da bi izgradio čeličnu volju, osnovno je da male sitne stvari uradiš tako da odaš priznanje ličnoj disciplini. Kada to postane rutina, male stvari se gomilaju jedna iznad druge i to na kraju dovodi do mnoštva unutrašnje snage. Možda to stara afrička poslovica najbolje objašnjava. Kada se ujedine paukove mreže, one i lava mogu da sapletu. Kada oslobodiš snagu svoje volje, postaješ gospodar svog ličnog sveta. Kada stalno praktikuješ drevnu umetnost vladanja samim sobom, za tebe više nema prepone koju ne možeš da preskočiš, izazova koju ne možeš da savladaš i krize koju ne možeš da smiriš. Samo disciplina će ti dati potrebnu mentalnu snagu da istraješ u teškim trenucima. Također moram da te upozorim na činjenicu da nedostatak snage volje predstavlja mentalno oboljenje, dodao je Julian iznenada. Ako patiš od te slabosti, neka ti bude prioritet da je brzo iskoreniš. Jaka snaga volje, čvrsta disciplina, neki su od glavnih aduta svih onih koji imaju jak karakter i divan život. Snaga volje ti dozvoljava da uradiš ono što si rekao da ćeš uraditi u vreme u koje si rekao. Snaga volje je ta koja te podiže u 5 sati ujutru da bi negovao svoj um meditacijom ili hrabrio svoj duh šetnjom kroz šumu po hladnom zimskom danu dok te topo krevet mami. Snaga volje je ta koja ti drži jezik za zubima kada te osoba koja ti nije ravna vređa ili čini nešto sa čim se ne slažeš. Snaga volje je ta koja gura napred tvoje snove i kada se čini da su prepreke nesavladive. Da bi ispunio svoje obaveze prema drugima i možda, što je još važnije, prema samom sebi. Da li je to zaista tako važno? I te kako je važno, prijatelju. To je osnovna karakteristika svake osobe koja je stvorila život bogat, strašću, mogućnostima i mirom. Julian je zatim zavukao ruku u svoju tuniku i izvukao sjajan srebrni medaljon od one vrste kakvu možete da vidite na muzejskim izložbama o starom Egiptu. Ne treba, našalio sam se. Mudraci Sivane su mi ovo poklonili posljednje veče koje sam proveo s njima. To je bila vesela, draga ceremonija među članovima porodice koja je živjela život ispunjen do maksimuma. To je bila jedna od najlepših i najtužnijih noći u mom životu. Nisam želeo da napustim nirvanu Sivane. To je bilo moje utočište, jedna oaza svega dobrog na ovom svetu. Mudraci su postali moje duhovna braći i sestre. To veče ostavio sam deo sebe tamo visoko u Himalajima. Reče Julian nežnim glasom. Šta je ugravirano na medaljonu? Evo, pročitat ću ti. Johne, nemoj te reći nikada da zaboraviš. Meni su stvarno pomogle kada je bilo teško. Ja se molim da i tebi pruže uteh u crnim vremenima. Citiram. Čeličnom disciplinom gradit ćeš karakter, bogat hrabrošću i mirom. Sposobnošću volje si predodređen da dostigneš najviše životne ideale i živiš u rajskom prebivalištu ispunjen svime što je dobro, veselo i životno važno. Bez toga si izgubljen kao mornar bez kompasa koji na kraju tone zajedno sa svojim brodom. Zaista, nikad nisam razmišljao o važnosti samokontrole, iako sam mnogo puta poželeo da sam disciplinovaniji, priznao sam. Hoćeš da kažeš da ja mogu da izgradim disciplinu na isti način na koji moj sin gradi svoje bicepse u lokalnoj teretani? To je izvanredno poređenje. Vežbaš svoju snagu volje, baš kao i tvoj sin svoje telo u teretani. Bilo ko, bez obzira koliko je trenutno slab ili letargičan, može u relativno kratkom roku da izgradi disciplinu. Mahatma Gandhi je dobar primjer.
Mnogi se ljudi kada danas razmišljaju o tom svecu modernog doba, sećaju čoveka koji je nedeljama mogao da bude bez hrane, boreći se za svoje ideale i da izdrži ogroman bol zbog svojih ubeđenja. Ali, ako proučavaš njegov život, vidjet ćeš da nije oduvek bio gospodar samokontrole. Nećeš valjda da mi kažeš da je Gandhi bio ljubitelj čokolade. Ne baš, Džone. Kao mlad advokat u Južnoj Africi, bio je poznat po strastvenim izlivima besa, a disciplina posta i meditacije su mu bile jednako strani kao i jednostavna bela tkanina oko bokova, koja je u kasnim godinama njegovog života postala njegov zaštitni znak. Hoćeš da kažeš da bih ja mogao pravom mešavinom vežbi i priprema da dostignem isti nivo snage volje kao i Mahatma Gandhi. Svako je drugačiji. Jedan od osnovnih principa kojima me je učio Jogi Raman jeste da istinski prosvetljeni ljudi nikada ne idu za tim da budu kao drugi. Oni radije teže da budu superiorni nad samim sobom od ranije. Ne takmiči se sa drugima, takmiči se sa samim sobom, odgovorio je Julian. Kada imaš samo kontrolu, ti ćeš odlučiti da se baviš stvarima kojima si oduvek želeo da se baviš. To za tebe može da bude priprema za maraton ili ovladavanje veštinom splavarenja ili čak odustajanje od prava da bi postao umetnik. Jednostavno ću ti reći da će ti sve to biti naduhvat ruke kada razviješ svoju uspavanu snagu volje. Julian je još dodao: ugrađivanjem samokontrole i discipline u tvoj život doneće ti takođe neizmeran osjećaj slobode. To će samo po sebi da promeni stvari. Kako to misliš? Većina ljudi ima slobodu, mogu da idu gde god želi da rade stvari koje vole da rade. Ali previše ljudi su robovi svojih impulsa, odavno da budu kooperativni, što znači da su poput morske pene koja žestoko udara o stenovitu obalu u bilo kom pravcu u kojem je plima odnese. Ako provode vremena sa svojom porodicom i neko sa posla ih pozove, oni pojure ne razmišljajući šta je najvažnije za njihovo dobro i njihov smisao života. Nakon svega što sam u životu video i ovde na zapadu i tamo na istoku, mogu da kažem da takvi ljudi objektivno imaju slobodu, ali nemaju nezavisnost. Taj nedostatak je ključna supstanca smislenog, prosvetljenog života. Nezavisnost da mogu da vide šumu iza stabla ili da razdvoje bitno od nebitnog. Nisam mogao da pomognem, ali sam se složio sa Julianom. Ja sam na malo što mogao da se požalim. Imao sam veliku porodicu, udobnu kuću, razrađenu advokatsku praksu, ali zaista ne bih mogao da kažem da sam postigao nezavisnost, jer mi je gotovo kao desna ruka, uvek sam u žurbi. Čini se da nikad nemam vremena da dublje komuniciram sa Jenny i da u dogledno vreme imam slobodno vreme za samog sebe i izgleda mi neverovatno kao i da pobedim na bostonskom maratonu. Što sam više o tome razmišljao, shvatio sam da je verovatno i nisam nikada okusio istinsku bezgraničnu slobodu kad sam bio mlađi. Pretpostavljam da sam zaista bio rob svojih slabosti. Uvek sam radio sve što su mi drugi govorili da treba da radim. A izgrađivanje snage volje će mi pružiti više nezavisnosti. Nezavisnost je kao kuća, gradiš je ciglu po ciglu. Prva cigla koju treba da postaviš jeste moć volje. Taj kvalitet te nadahnjuje da radiš pravu stvar u datom trenutku, daje ti snagu da hrabro radiš, kao i kontrolu da živiš životom kakav si zamislio radije nego da prihvataš život kakav trenutno imaš. Julian je također naveo mnoge praktične beneficije koje disciplina pruža. Verovao ili ne, razvijanjem snage volje možeš da izbrišeš naviku da brineš, možeš da održavaš svoje zdravlje, a tako ćeš dobiti daleko više energije nego što si ikada imao. Vidiš, Džone, samokontrola zaista nije ništa drugo do kontrole uma. Volja je kraljica mentalnih moći. Kada ovladaš svojim umom, ti si ovladao svojim životom. Mentalno gospodarenje sobom počinje kada budeš u stanju da kontrolišeš svaku misao koja ti prođe kroz glavu. Kada budeš razvio sposobnost da odstraniš sve slabe misli i usredsrediš se na one pozitivne i jake, pozitivna i dobra dešavanja. Uskoro ćeš početi da privlačiš sve pozitivno i dobro u svom životu. Evo ti jedan primer.
Recimo da je jedan od tvojih ličnih ciljeva razvoja da ustaješ svako jutro 6 sati da trčiš po parku iza tvoje kuće. Zamislimo da je sada sredina zime i alarm te budi iz dubokog okrepljućeg sna. Tvoj prvi impuls je da pritisneš dugme na budilniku i nastaviš da spavaš. Verovatno ćeš sutra da ostvariš svoje zamisli o trčanju. To se nastavlja i sljedećih nekoliko dana, dok ti ne zaključiš da si prestar da menjaš svoje navike i da je fizičko vežbanje kao cilj bilo i suviše nerealno. Odlično me poznaješ, iskreno sam priznao. Hajde da sada zamislimo jedan drugi scenario. I dalje je oštra zima, alarm se isključuje i počinješ da razmišljaš o ostanku u krevetu. Ali umjesto da budeš rob svojih navika, izazivaš ih sa mnogo jačim mislima. Počinješ da zamišljaš na svom mentalnom ekranu kako bi izgledao, kako bi se osjećao i kako bi radio da si na vrhuncu fizičke forme. Čuješ mnoštvo komplimenata od kolega u kancelariji kada vitak i doteran prođeš pored njih. Usredsređuješ se na sve što možeš da uradiš kada imaš više energije koju ćeš dobiti redovnim vežbanjem. Nema više večeri provedenih ispred televizora jer si posle dugačkog dana u sudnici previše umoran da radiš bilo šta drugo. Tvoji dani su ispunjeni su vitalnošću, entuzijazmom i smislom. Ali recimo da uradim tako, a još uvek osjećam kako bih se radije vratio da spavam nego da trčim. U početku, prvih nekoliko dana, to će biti pomalo teško i ti ćeš želiti da se vratiš starim navikama. Ali Jogi Raman je veoma jako verovao, naročito u jedan od većih principa. Dobro uvek pobeđuje. Tako će, ako nastaviš da vodiš rat protiv slabih misli, koje su se možda godinama taložile u tvom umu, one konačno da shvate da su nepoželjne i otići će poput posetioca koji znaju da nisu dobro došli. Hoćeš da kažeš da su misli fizička stvar? Da, i one su potpuno pod tvojom kontrolom. Jednako lako je misliti pozitivno kao i misliti negativno. Pa šta onda toliko puno ljudi brine i koncentriše se na sve negativne informacije na svetu? E, to je zato što nisu ovladali veštinom samokontrole i disciplinovanog mišljenja. Mnogi ljudi sa kojima sam razgovarao nisu svesni da imaju moć da kontrolišu svaku pojedinu misao koju misle svakog sekunda i svake minute svakog dana. Veruju da im se misli samo dešavaju i nisu nikada shvatili da će, ako ne počnu da kontrolišu svoje misli, one početi da kontrolišu njih. Kada se koncentrišeš samo na dobre misli i odbiješ da misliš crno, samo snagom volje, obećavam ti da će one vrlo brzo iščeznuti. Znači, ako želim da imam unutrašnju snagu, da bih ranije ustajao, manje jeo, više čitao, manje brinuo, bio strpljiviji ili bio više voljan, sve što treba da uradim jeste da upotrebim snagu volje da očistim misli. Kada kontrolišeš svoje misli, ti kontrolišeš svoj um. Kada kontrolišeš svoj um, ti kontrolišeš svoj život. A jednom, kada dostigneš nivo potpune kontrole svog života, postaješ gospodar svoje sudbine. Bilo mi je potrebno da to čujem tokom ove večeri, ali ipak najinspirativnije večeri, ja sam prešao put od skeptičnog advokata koji je pažljivo proučavao maestralnog kolegu preobraćenog u jogija, do vernika čije su se oči otvorile po prvi put u mnogo godina. Želeo sam da je Jenny mogla sve to da čuje. U suštini, želeo sam da i moje deca također mogu da čuju ovu mudrost. Znao sam da bi to na njih imalo isti uticaj kao i na mene. Oduvek sam planirao da budem bolji porodični čovjek i da živim ispunjenije, ali sam uvek bio previše zaposlen rešavajući sve te male životne sukobe koji su izgledali tako hitni. Možda je to bila slabost, nedostatak samokontrole. Možda nesposobnost da se zbog drveća vidi šuma. Život je tako brzo prolazio. Čini mi se kao da sam juče bio mlad student prava, pun energije i entuzijazma. Sanjao sam tada da postanem politički vođa ili čak sudija Vrhovnog suda. Ali kako je vreme prolazilo, upao sam u kolotečinu. Čak i kao bezobrazno samouveren advokat Julian je znao da mi kaže da samozadovoljstvo ubija. Što sam više razmišljao o tome, više sam uočavao da sam izgubio svoju glad. To nije bila glad za većom kućom ili bržim kolima. To je bila daleko dublja glad, glad za životom sa više smisla, više veselja i više zadovoljstva. Počeo sam budan da sanjam kada je Julian nastavio.
nesvestan onoga o čemu je on sada govorio, video sam sebe prvo kao 55-godišnjaka, a zatim kao 60-godišnjaka. Da li ću da budem zaglavljen na istom poslu sa istim ljudima, vodeći iste bitke i u ovoj fazi svog života? Strepeo sam od toga. Od uvijek sam želeo da doprinesem svetu na neki način. Bio sam siguran da to sada ne radim. Mislim da sam se promenio u tom momentu. Te sparne julske večeri kada je Julian sedeo pored mene na podu moje dnevne sobe. Japanci to nazivaju satori, što znači momentalno buđenje, a to je bilo tačno to. Odlučio sam da ostvarim svoje snove i učinim od svog života daleko više nego ikada pre. Tada sam prvi put okusio stvarnu nezavisnost, nezavisnost koja nastaje kada jednom zauvek odlučiš da u potpunosti uzmeš život u svoje ruke. Daću ti formulu za razvoj snage volje, reče Julian, koji nije imao pojma o unutrašnjoj promjeni koju sam ja upravo osetio. Mudrost, bez odgovarajućeg načina primjene, nije mudrost uopšte. Nastavio je. Voleo bih da svakog dana dok ideš na posao ponavljaš nekoliko jednostavnih reči. Da li je to jedna od onih mantri koje su mi ranije pominjao, upitao sam. Da jeste, jedna koja postoji već više od 5000 godina, iako samo mala grupa kauđera Sivane zna za nju. Jogi Raman mi je rekao da ću njenim ponavljanjem za kratko vreme razviti samokontrolu i nesalomivu snagu volje. Zapamti, reči imaju veliki uticaj. Reči su verbalno otelotvorenje moći. Kada ispuniš svoj um rečima nade, ti postaješ pun nade. Kada ispuniš svoj um rečima ljubaznosti, ti postaješ ljubazan. A kada ispuniš svoj um mislimo hrabrosti, ti postaješ hrabar. Reči imaju moć, primetio je Julian. U redu, sav sam se pretvorio u uvo. Ovo je mantra koju ti predlažem da ponavljaš bar 30 puta dnevno. Ja sam više od onoga što se čini da jesam, sva snaga i moć sveta su unutar mene. To će dovesti do dubokih promjena u tvom životu. Za brže rezultate pomešaj ovu mantru sa praksom kreativne vizualizacije u kojoj sam ti ranije govorio. Naprimjer, idi na neko mirno mesto, sedi zatvorenih očiju, ne dopusti da tvoj um luta. Neka ti telo bude nepomično jer je najsigurniji znak slabog uma telo koje nema mira. Sada glasno ponovi mantru više puta. Dok to radiš, vidjet ćeš sebe kao disciplinovanu čvrstu osobu koja potpuno kontroliše svoj um, svoj telo i duh. Zamisli da se ponašaš kao što bi se ponašali Gandhi ili Majka Tereza u situaciji koja im predstavlja izazov. Sigurno ćeš imati zapanjujuće rezultate. To je to, upitao sam iznenađen jednostavnošću ove formule. Ovom jednostavnom vežbom ja mogu u celosti da aktiviram snagu volje. Vekovima su duhovni učitelji istoka prenosili učenicima ovu tehniku. Ona je i danas tu, samo iz jednog razloga, jer deluje. Kao i uvek, sudi po rezultatima. Ako si zainteresovan, postoji nekoliko drugih vežbi koje mogu da ti ponudim da bi oslobodio snagu svoje volje i razvio unutrašnju disciplinu. Ali dozvoli mi da te upozorim da na prvi pogled to može da bude čudno. Eh, Julijane, ja sam potpuno fasciniran onim što sam čuo. Baš ti ide, nemoj sada da staneš. U redu, prva stvar je da počneš da radiš stvari koje ne voliš da radiš. To može da bude nameštanje kreveta ujutru ili šetnja do posla umjesto vožnja. Stvaranjem navike da maksimalno naprežeš svoju volju, prestaćeš da budeš rob svojih slabih poriva. Ili koristiš nešto ili ga gubiš. Tačno. Da bi izgradio moć volje i unutrašnju snagu, prvo moraš da je koristiš. Ako više koristiš i gajiš embrion samodiscipline, on će brže sazreti i dati rezultate koje želiš. Druga vežba je omiljena vežba Jogi Ramana. Znao je da provede ceo dan, a da ne progovori, sem ako odgovara na direktno pitanje. Nešto kao zakletva na ćutanje. U stvari, Džone, to je bilo tačno to. Tibetanski kauđeri koji zagovaraju ovu praksu veruju da ćutanje na duži period ima efekat povećavanja discipline. Ali kako? U osnovi, ako ćutiš ceo dan, ti uslovljavaš svoju volju da radi ono što si joj naredio. Svaki put kada se pojavi poriv da progovoriš, ti suzbiješ taj impuls i ostaneš tih. Vidiš, tvoja volja nema svoj sopstveni um. Ona čeka da joj daš uputstva koja će je postaći na akciju. Ako imaš više kontrola nad njom, ona će postati jača. Problem je što većina ljudi ne koristi svoju snagu volje. Ali zašto? Upitao sam. Verovatno zato što većina ljudi ne veruje da je uopšte ima. Oni optužuju sve i svakog osim sebe samih za tu
očiglednu slabost. Oni koji imaju lošu narav reći će ti: ja ti ništa ne mogu, tvoj otac je bio isti takav. Oni koji previše brinu kazat će: to nije moja greška, moj posao je suviše stresan. Oni koji previše spavaju će reći: a šta ja tu mogu, moje telo traži 10 sati sna svake noći. Takvim ljudima nedostaje odgovornost prema samom sebi, koja dolazi sa saznanjem da se daleko u svakom od nas krije izvanredni potencijal i samo čeka da bude aktiviran. Kada budeš upoznao večne zakone prirode, one koji upravljaju ovim univerzumom i svime što živi u njemu, saznaćeš također da je tvoje pravo po rođenju da budeš sve što možeš. Imaš moć da budeš nešto više od svoje okoline. Slično tome, ima kapacitet da ne budeš zarobljenik svoje prošlosti. Da bi to uradio, moraš da postaneš gospodar svoje volje. Ali zvuči teško. U stvari je veoma praktičan koncept. Zamisli šta bi sve mogao ako bi udvostručio ili utrostručio količinu snage volje koju trenutno imaš. Mogao bi da organizuješ daleko efikasnije svoje vreme, mogao bi jednom zauvijek da izbrišeš naviku da brineš ili bi mogao da budeš idealan muž. Korišćenje volje će ti omogućiti da ponovo pronađeš žeđ i energiju življenja za koje se čini ili si mi rekao da si ih izgubio. To je veoma važna oblast na koju treba da se usredsrediš. Znači, bitno je da počnem da pravilno koristim snagu volje. Da, odluči da radiš ono što treba da radiš i nemoj da ideš linijom manjeg otpora. Počni da se boriš sa silama teže svojih loših navika i slabih impulsa, upravo kao što se raketa izdiže iznad gravitacione sile da bi se vinula u nebo. Guraj sebe i samo posmatraj šta će se desiti za par nedelja. A mantra će da pomogne. Da, ponavljanje mantri koju sam ti dao, kao i svakodnevna praksa da vidiš sebe onakvog kakav se nadaš da ćeš biti, da će ti enormnu količinu snage da stvoriš disciplinovan, principijelan život koji će te povezati sa tvojim snovima. Ne možeš da pronemeniš svoj svet za jedan dan. Počni od malih stvari. Put od 1000 km počinje prvim koracima. Mi postepeno ostarimo, čak i to da istreniraš sebe, da ustaješ sat vremena ranije i da ostaneš pri toj divnoj navici, podsjetit će tvoje samopouzdanje i inspirisati te da postigneš još više. Ne vidim vezu, priznao sam. Male pobede vode ka velikim pobedama. Moraš da gradiš male da bi postigao velike. Ako budeš dosledan svojoj odluci da ustaješ ranije svakog dana, osjetit ćeš zadovoljstvo i užitak koji donosi ostvarenje. Postavio si cilj i ostvario si ga. To je dobro osjećanje. Trik je u tome da stalno podižeš svoje standarde i stavljaš sebi sve teže zadatke. To će da oslobodi magiju inercije koja će te motivisati da nastaviš da istražuješ svoje beskrajne potencijale. Da li voliš skijenje, upitao Julian. Obožavam skijenje, odgovorio sam. Jenny i ja vodimo decu u planine kad god možemo, što nije baš često na njenu žalost. U redu, samo se seti kako izgleda kada kreneš sa vrha da se spustaš. U početku ide sporo, zatim u roku od minut, kao da sutra ne postoji. Jel tako? Zovi me ninja skijaš, obožavam brzinu. Šta te tera da ideš tako brzo? Moje aerodinamički građeno telo, podrugljivo sam dodao. Lep pokušaj, nasmejao se Julian. Inercija je odgovor koji tražim. Inercija je također tajni sastojak u izgrađivanju samodiscipline. Kao što sam rekao, počinješ od malog bez obzira da li to znači ustajati malo ranije, šetati svako veče oko bloka ili samo istrenirati sebe da ugasiš TV kad znaš da je dosta. Ove male pobede stvaraju inerciju koja te navodi da preduzmeš veće korake na putu ka svom maksimumu. Uskoro radiš stvari za koje nikad nisi mislio da ćeš biti u stanju da ih uradiš sa takvom energičnošću i snagom za koje nisi ni mislio da imaš. Johne, to je zaista jedan zabavan proces, a ružičasta žica iz čarobne priče Jogi Ramana uvek će da te podseća na snagu tvoje volje. Upravo kada je Julian završio svoju priču na temu discipline, primetio sam prve zrake sunca kako se probijaju u dnevnu sobu, uklanjujući tamu poput deteta koje odbacuje neželjeno ćebe. Ovo će biti veliki dan, pomislio sam, prvi dan novog poglavlja u mom životu. Citat. Vodi rat protiv slabih misli koje se talože u tvom umu. Videće da su neželjene i otići će poput
nezvanih gostiju. Vaše najdragocenije dobro. Dobro organizovano vreme je najsigurniji znak dobro organizovanog uma. Znaš li šta je interesantno u životu, pitao me je Julian. Reci mi. U vreme kad većina ljudi shvati šta zapravo želi i kako to da ostvari, obično bude suviše kasno. Ona poslovica kad bi mladost samo znala, a starost mogla, potpuno je tačna. Da li se na to odnosi štoperica u priči Jogi Ramana? Jeste, goli sumorvač, visok blizu 3 metara i težak oko 400 kg sa ružičastom žicom koja mu pokriva genitalije, nailazi na sjajnu zlatnu štopericu koju je neko ostavio u divnom vrtu. Podsjetio me je Julian. Kako sam mogao da zaboravim, odgovorio sam prasnuši u smeh. Do sada sam shvatio da mistična priča Jogi Ramana nije bila ništa drugo do niz memorijskih kuka formiranih tako da bi Julian naučio elemente antičke filozofije prosvetljenog života u isto vreme da mu pomognu da ih zapamti. Podelio sam sa njim moje otkriće. Ah, šesto čulo advokata. Ti si potpuno u pravu. Metoda mog mudrog učitelja mi je u prvi mah činila se čudnom i borio sam se da razumem značenje priče, upravo kao što si se i ti pitao čemu ja pričam kada sam prvi put to podelio s tobom. Ali moram ti reći, Džone, da svih 7 elemenata priče, od bašte i nagog sumorvača pa do žutih ruža i staza dijamanata koja će uskoro doći na red, služe kao moćni podsjetnici mudrosti koje sam naučio u Sivani. Baš to me usmerava na inspirativne misli, svetionik me podsjeća na smisao života. Smisao života jeste život sa svrhom, sumoravač me drži usmerenog na samootkrivanje, dok me ružičasta žica vodi do čuda koje čini moć volje. Ne prođe ni jedan dan, a da ne razmišljam o priči i ne razmatram principe kojima me je naučio Jogi Raman. A šta tačno predstavlja sjajna zlatna štoperica? To je simbol našeg najdragocenijeg dobra, a to je vreme. A šta ćemo sa pozitivnim mišljenjem, određenim ciljevima i ovladavanjem samim sobom? To sve ništa ne znači bez vremena. Otprilike 6 mjeseci nakon što je divno šumsko utočište u Sivani postalo moj privremeni dom, jedan od mudraca je došao u moju kolibu druža upravo dok sam učio. Njeno ime bilo je Daivija. Bila je zapanjujuće lepa žena sa zift crnom kosom kojoj je padala do ispod struka. Veoma nežnim, slatkim glasom obavestila me je da je ona najmlađa od svih mudraca koje žive u ovom skrivenom planinskom boravištu. Rekla je također da je došla do mene po uputstvima Jogi Ramana koji je rekao da sam ja najbolji student kojega je ikada imao. Možda je sao bol koji si iskusio u tvom prošlom životu ono što ti dozvoljava da prigrliš našu mudrost tako otvorenog srca, izjavila je. Zamolili su me kao najmlađu u našoj zajednici da ti donesem poklon. To je od svih nas i mi ti ga nudimo u znak poštovanja prema tebi koji si putovao tako daleko da bi učio od nas. Ti nikad nisi osuđivao ili ismejavao našu tradiciju, tako da te mi, iako si odlučio da nas napustiš za par nedelja, smatramo jednim od nas. Nijedan došljak nije nikada primio ono što ću ja tebi da dam. Kakav je bio poklon? Pitao sam nestrpljivo. Daivija je izvukla jedan predmet iz njene rukom tkane platnene torbe i pružila mi ga. Zamotano u neku vrstu mirišljavog papira, bilo je nešto što nisam mislio da ću da vidim ni za milion godina. Minijaturni peščani sad napravljen od duvanskog stakla i malog komada sandalovine. Videvši moj izraz, Daivija mi je brzo rekla da je svako od mudraca još kao dete dobio po jedan ovakav instrument. Iako mi ništa ne posjedujemo i živimo čistim jednostavnim životom, poštujemo vreme i opažamo kako prolazi. Ovaj mali peščani časovnik služi da nas svakodnevno podsjeti na našu smrtnost i na to koliko je važno da se živi punim, produktivnim životom dok napredujemo ka ostvarenju naših ciljeva. Ti monasi goru u najvišim predelima Himalaja vode računa o vremenu.
Vidiš, naučio sam da vreme klizi kroz naše prste poput zrna peska i nikada se ne vraća. Oni koji mudro koriste vreme od najranijeg doba, nagrađeni su bogatim, produktivnim i zadovoljavajućim životom. Oni koji nikada nisu otkrili princip da vladanje vremenom jeste vladanje životom, nikada neće shvatiti ogroman ljudski potencijal. Vreme sve izjednačuje, bilo da smo privilegovani ili ne, bilo da živimo u Teksasu ili Tokiju, svima su nam dati dani da sa samo 24 sata. Ono što razlikuje ljude koji vode izuzetan život od ostalih trkača jeste način na koji koriste svoje vreme. Čuo sam jednom kako moj otac kaže da su najzaposleniji ljudi oni koji moraju da štede vreme. Šta ti misliš o tome? Ja se slažem, zaposleni produktivni ljudi veoma spretno koriste vreme, moraju da bi preživeli. Biti izvanredan organizator vremena ne znači da moraš da postaneš radoholičar. Naprotiv, vladanje vremenom ostavlja ti više vremena da se baviš stvarima koje voliš, stvarima koje ti zaista znače. Gospodaranje vremenom vodi ka gospodaranju životom. Dobro vodi računa o vremenu, zapamti, to je bogatstvo koje se ne obnavlja. Dozvoli da ti navedem jedan primer, ponudio je Julian. Recimo da je ponedeljak ujutru i tvoj raspored je pretrpan sastancima, klijentima i obavezama u sudu. Pretpostavimo da si prethodno veče odvojio 15 minuta da bi isplanirao svoj dan umjesto da ustaješ uobičajeno u 6:30, na brzinu ispiješ šolju kafe, juriš na posao i zatim imaš dan pun stresa i jurnjave. Ili da bi bio još efikasniji, recimo da u mirno subotnje jutro provedeš sat vremena organizujući celu svoju nedelju, napišeš u svom dnevnom planeru kada ćeš se sresti sa klijentima, kada ćeš se baviti pravničkim istraživanjima, a kada ćeš odgovoriti na telefonske pozive. Šta je najvažnije i ciljevi tvog ličnog, društvenog i duhovnog razvoja, u toku te nedelje ulaze u plan. Ovaj jedinstveni čin je tajna uravnoteženog života. Time što u svom svakodnevnom rasporedu imaš zastupljene sve aspekte svog života, omogućavaš da tvoja nedelja i tvoj život ne gube na smislu i miru. Sigurno mi ne predlažeš da napravim pauzu usred napornog radnog dana da bi šetao po parku i meditirao. Sigurno da ti predlažem. Zašto se tako kruto držiš običaja? Zašto misliš da moraš da radiš na isti način kako rade svi ostali? Trči svoju sopstvenu trku. Zašto ne bi počeo da radiš sat vremena ranije tako da možeš sebi da priuštiš luksuz usled popodneva prošetaš po predivnom parku preko puta tvoje kancelarije? Ili zašto ne bi odradio par sati više početkom nedelje da bi petkom mogao ranije da završiš i odvedeš decu u zoološki vrt? Ili zašto ne bi dva dana nedeljno radio kod kući i tako više viđao svoju porodicu? Kažem ti, planiraj svoju nedelju i kreativno organizuj svoje vreme. Budi disciplinovan i usred sredi vreme na prioritete. Ne smeš nikada da žrtvuješ najznačajnije stvari u životu zbog najmanje važnijih. I zapamti, neuspeh u planiranju je plan za neuspeh uopšte. Time što ćeš zapisati u svoj rokovnik ne samo sastanke sa drugima, već i sve važne sastanke sa samim sobom, da bi čitao, opuštao se ili pisao ljubavna pisma svojoj ženi, mnogo efikasnije ćeš koristiti svoje vreme. Nemoj nikada da zaboraviš da vreme koje provodiš obogaćujući svoje slobodne časove nikada nije bačeno vreme. To te čini visoko produktivnim u radno vreme. Prestani da živiš deo po deo života, shvati jednom zauvek da sve što radiš čini jednu jedinstvenu celinu. Način na koji se ponašaš kod kuće utiče na tvoje ponašanje na poslu. Način na koji se ophodiš sa ljudima u kancelariji utiče na način na koji se odnosiš prema porodici i prijateljima. Slažem se, Julijane, ali ja zaista nemam vremena da pravim pauzu usred mog radnog vremena. A i radim i većinu večeri. Moj raspored ovih dana je stvarno prenatrpan. Čim sam to rekao, osetio sam žmarce u stomaku i na samu pomisao na brdo posla koji me čeka. Biti zauzet nije opravdanje. Pravo pitanje je čim si toliko zauzet. Jedno od velikih pravila koje sam naučio od starih mudraca jeste da 80% rezultata koje postižeš u životu dolazi od samo 20% aktivnosti kojima se baviš. Jogi Raman je to nazvao antičko pravilo 20.
Nisam siguran da te pratim. U redu, hajde da se vratimo na tvoj prenatrpani ponedeljak. Ali od 100 aktivnosti na koje trošiš svoje vreme, samo 20 će doneti trajne rezultate. Samo će 20% onoga što radiš imati uticaj na kvalitet tvog života. To su tvoje izrazito delotvorne aktivnosti. Naprimjer, da li zaista misliš da će za 10 godina vreme koje si proveo u ogovaranju stojeći pored automata za vodu ili na ručku u nekom zadimljenom restoranu ili gledajući televiziju da se računa u bilo šta? Ne, zaista ne mislim. Dobro, siguran sam da ćeš da se složiš da postoje aktivnosti koje su uvek važne. Misliš na vreme koje sam proveo u stručnom usavršavanju ili učvršćivanju veze sa mojim klijentima i vreme utrošeno. Da, ali vreme koje si proveo u negovanju tvog odnosa sa ženi i decom, vreme provedeno u povezivanju sa prirodom i pokazivanju zahvalnosti za sve što na sreću poseduješ, vreme odvojeno za obnavljanje tvog uma, tela i duha. Ovo su samo neke od izrazito delotvornih aktivnosti koje će ti dozvoliti da stvoriš život kakav zaslužuješ. Usmeri sve svoje vreme na te aktivnosti koje se pamte. Prosvetljene ljude vode prioriteti. To je tajna vladanja vremenom. Opa, Jogi Raman te sve to naučio. Džone, ja sam studirao život. Jogi Raman je sigurno bio divan, inspirativan učitelj i zbog toga ga nikada neću zaboraviti. Ali sve što sam naučio kroz sobstvena životna iskustva, kada mi se sve složilo kao komadići velike slagalice, da mi pokažu put ka boljem životu. Julian je dodao, nadam se da ćeš izvući pouku iz mojih ranih grešaka. Neki ljudi uče na greškama drugih, oni su mudri. Drugi misle da pravo saznanje dolazi samo kroz lično iskustvo. Takvi ljudi tokom svog života podnose nepotrebnu bol i jad. Bio sam kao advokat na mnogim seminarima o organizaciji vremena. Ipak nikada nisam čuo filozofiju ovladavanja vremenom koju me je Julian sada naučio. Organizacija vremena nije bila samo nešto na šta ćeš susrediti u kancelariji i završiti sa tim na kraju radnog dana. To je bio čitav sistem koji, ako se ispravno primeni, može sve oblasti mog života da učini uravnoteženim i popunjenijim. Naučio sam da planiranjem dana i odvajanjem vremena za to da budem siguran da ravnomerno koristim svoje vreme, neću biti samo mnogo produktivniji, bit ću i mnogo srećniji. Dakle, život je poput debele kriške slanine, prekinuo sam ga. Treba da odvojim meso od masnoće da bi bio gospodar svog vremena. Veoma dobro. Prepoznao si suštinu. Iako sam vegetarijanac, sviđa mi se analogija jer pogađa upravo ono pravo. Kada trošiš vreme i dragocenu mentalnu energiju usredsređujući se na meso, nemaš kad da gubiš vreme na masnoću. To je tačka na koju tvoj život prelazi iz domena običnog u prefinjenost neobičnog. Tada si zaista počeo da utičeš, da se stvari dešavaju i odjednom se otvaraju vrata hrama preosvetljenja, primetio je Julian. To me dovodi do druge tačke. Ne dozvoli drugima da kradu tvoje vreme. Čuje se kradljivaca vremena. To su oni ljudi koji uvek zovu telefonom upravo kada si stavio decu na spavanje i seo u svoju omiljenu fotelju da čitaš uzbudljiv roman o kome si toliko puno slušao. To su oni ljudi koji imaju običaj da svrate kod tebe u kancelariju upravo kada si usred paklenog dana našao par minuta slobodnog vremena da udahneš vazduh i sakupiš misli. Da li ti ovo zvuči poznato? Julijane, kao i obično, 100% si u pravu. Pretpostavljam da sam oduvek bio i suviše učtiv da bi ih zamolio da odu ili da bih držao zatvorena vrata. Priznao sam. Moraš da budeš nemilosrdan kada je u pitanju tvoje vreme. Nauči da kažeš ne. Imati hrabrosti da kažeš ne malim stvarima u životu daće ti snagu da kažeš da velikim stvarima. Zatvori vrata svoje kancelarije
kada ti je potrebno nekoliko sati da radiš na tom velikom slučaju. Zapamti šta sam ti rekao. Ne hvataj se za telefon svaki put kada zazvoni. On je tu radi tebe, a nisi ti tu radi drugih. Ironično, ali ljudi će te više poštovati kada vide da si ti osoba koja ceni svoje vreme. Shvatit će da tvoje vreme dragoceno i cenit će ga i oni. A šta je sa odlaganjem? I suviše često odlažem stvari koje ne volim da radim i umjesto toga uhvatim sebe kako pažljivo pregledam poštu na internetu ili prelistavam strane časopise. Možda samo ubijam vreme. Ubijanje vremena je dobra metafora. Iskreno, u čovjekovoj prirodi je da radi stvari zbog kojih se osjeća dobro, a izbjegava one od kojih se osjeća loše. Ali, kao što sam već rekao, najproduktivniji ljudi na ovom svetu su razvili naviku da rade ono što manje produktivni ne vole, čak i onda kada ni sami to ne vole da rade. Zastao sam i duboko razmislio o principu koji sam upravo čuo. Možda moj problem nije odlaganje. Možda je moj život jednostavno postao suviše komplikovan. Julian je osetio šta me muči. Jogi Raman mi je rekao da oni koji su gospodari svog vremena žive jednostavnim životom. Užurban, frenetičan tempo nije prirodan, a on je čvrsto verovao da trajnu sreću mogu da postignu samo oni koji su bili delotvorni, pa su odredili svoje konačne ciljeve i koji žive životom bogatim dostignućima i davanjima i nisu morali da žrtvuju mir svoga uma. To je ono što je mene fasciniralo u mudrosti koju sam slušao. To mi dozvoljava da budem produktivan, a ipak ispunjen mojim duhovnim čežnjama. Počeo sam više da se otvaram prema Julianu. Ti si oduvek bio pošten i iskren prema meni, pa ću biti i ja prema tebi. Želim da se odreknem moje prakse i moje kuće i mojih kola da bi bio srećniji i zadovoljniji. Ja volim moje igračke i materijalne stvari koje sam zaradio. To je moja nagrada za sve sate koje sam proveo na poslu svih ovih godina od kada smo se sreli, ali osjećam se prazno, zaista prazno. Pričao sam ti o mojim snovima dok sam bio student. Ima još mnogo stvari koje bih mogao da uradim u životu. Znaš da imam skoro 40 godina, a nikada nisam otišao do Velikog kanjona ili Eiffelove kule. Nisam nikada šetao po pustinji ili nekog božanskog letnjeg dana prelazio kanuom preko Mirnog jezera. Nisam se nikada izuo i šetao bos po parku slušajući decu kako se smeju i pse kako laju. Čak ne mogu ni da se setim kada sam se posljednji put sam prošetao nakon što je pao sneg, samo da bih osluškivao zvukove i uživao u senzaciji. Zato pojednostavi svoj život, saosećajno je predložio Julian. Primeni drevni ritual jednostavnosti na svaki aspekt tvog sveta. Ako tako uradiš, sigurno ćeš imati više vremena da uživaš u ovim divnim čudima. Jedna od najtragičnijih stvari koju bilo ko od nas može da učini jeste da odlaže život. Mnogi ljudi sanjaju o nekom čarobnom ružičnjaku na horizontu umjesto da uživaju u ružama kojim rastu iza kuće. Kakva tragedija. Imaš li neki predlog? To ću da ostavim tvojoj mašti. Mnoge tehnike koje sam naučio od mudraca podelio sam sa tobom. One će stvarati čuda ako budeš imao hrabrosti da ih primenjuješ. O, to me podsjeća na jednu drugu stvar koju činim da bih bio siguran da će moj život biti dalje miran i jednostavan. A šta je to? Volim da malo odspavam posle podne. Mislim da se zahvaljujući tome osjećam snažnim, osveženim i mladim. Postavljam da bi i ti mogao da kažeš da mi je san potreban zbog lepote, nasmejao se Julian. Lepota nikad nije bila tvoja jača strana. Ali smisao za humor jeste jedna od tvojih i zato te hvalim. Nemoj nikada da zaboraviš moć smeha, kao i muzika, koja je divan lek protiv stresa i napetosti. Mislim da Jogi Raman to najbolje objasnio kada je rekao: smeh otvara tvoje srce i teši tvoju dušu. Treba da shvati život tako ozbiljno da bi zaboravio da se nasmeje na svoj račun. Julian imao da mi kaže još jednu misao u vezi s vremenom. Johnny, možda je najvažnije da prestaneš da se ponašaš kao da ćeš živeti 500 godina. Kada mi je Divya donela taj mali peščani sat, dala mi je savjet koji neću nikada da zaboravim. A šta ti je rekla? Rekla mi je da je najbolje vreme da se
Posadi drvo bilo pre 40 godina, a drugo najbolje vreme je danas. Nemoj da gubiš ni minut tvog dana. Molim, pitao sam šokiran terminom koji je Julian upotrebio. Šta je to mentalitet samrtne postelje? To je novi način gledanja na život. Veoma jaka paradigma, ako hoćeš, koja te podsjeća da današnji dan može da ti bude posljednji, zato uživaj u njemu do maksimuma. Pa to zvuči pomalo morbidno, ako mene pitaš, tera me da razmišljam o smrti. U stvari, to je filozofija života. Kada usvojiš mentalitet samrtne postelje, živiš svakog dana kao da ti je posljednji. Zamisli da se budiš svakog dana i upitaš sebe jednostavnu stvar. Šta bih radio danas da mi je posljednji dan života? Zatim misli o tome kako bi se ponašao prema porodici, prema kolegama, čak i onima koje ne poznaješ, misli kako bi bio produktivan i uzbuđen da živiš maksimalno svakog momenta. Samo pitanje smrtne postelje ima moć da ti promeni život. To će ispuniti energijom tvoj dan, uneti mnoštvo čari i duha u sve što radiš. Počećeš da se koncentrišeš na sve značajne stvari koje si bio odlagao i prestaćeš da tratiš vreme na nevažne stvari koje su te vukle nadole u močvaru krize i haosa. Julian je nastavio. Nateraj sebe da radiš više i da iskusiš više. Iskoristi svoju energiju da proširiš svoje snove, da širi svoje snove. Nemoj da prihvatiš život mediokriteta kad poseduješ tako bezgranične potencijale u tvrđavi tvog uma. Osmeli se da dosegneš svoje vrhunce. To je tvoje urođeno pravo. To je moćna stvar. Ima još, postoji jednostavno sredstvo za uklanjanje frustracije koje muče mnoge ljude. Moja šolja je još uvek prazna, tiho sam rekao. Ponašaj se kao da je neuspeh nemoguć i tvoj uspeh je zagarantovan. Izbriši svaku misao vezanu za neuspeh u ostvarivanju tvojih ciljeva, bilo da su materijalni ili duhovni. Budi hrabar i nemoj da ograničavaš svoju maštu. Nemoj nikada da budeš rob svoje prošlosti. Budi graditelj svoje budućnosti. Nikada nećeš biti isti. Kada je grad počeo da se budi, jutro je zasijalo punim sjajem, moj bezvremeni prijatelj počeo je da pokazuje prve znakove umora nakon što je proveo noć prenoseći svoje znanje nestrpljivom studentu. Bio sam zadivljen Julianovom izdržljivošću, njegovom bezgraničnom energijom i beskrajnim entuzijazmom. On ne samo da je pričao svoju priču, on je išao svojim putem. Dolazimo do kraja Jogi Ramanove čarobne priče i približava se vreme kada moram da te napustim, ljubazno je rekao. Moram mnogo toga da uradim i puno ljudi da vidim. Da li ćeš reći svojim partnerima da si se vratio kući, upitao sam. Verovatno ne, odgovorio je Julian. Ja sam potpuno drugačiji od Juliana Mentla, koga ste poznavali. Ne razmišljam na isti način, ne oblačim se isto, ne radim iste stvari. Ja sam iskorena, promenjena ličnost, oni me ne bi prepoznali. Ali ti si zaista nov čovek, složio sam se, smejući se u sebi, dok sam zamišljao kako ovaj mistični kaluđer, obučen u tradicionalnu nošnju sivane, ulazi u upadljivi crveni Ferrari svog bivšeg života. Nova osoba je verovatno još tačnije. Ne vidim razliku, priznao sam. U Indiji postoji drevna izreka. Mi nismo ljudska bića koje imaju duhovne iskustva, mi smo duhovna bića koje imaju ljudske iskustva. Ja sada razumem moju ulogu u univerzumu. Vidim šta sam. Ja nisam više u svetu, svet je u meni. Ja ću razmisliti malo o tome, rekao sam potpuno otvoreno, ne shvatajući baš o čemu je Julian pričao. Sigurno, razumem prijatelju moj, doći će moment kada će ti biti jasno o čemu pričam. Ako se pridržavaš principa koje sam ti otkrio i primenjuješ tehnike koje sam ti ponudio, sigurno ćeš napredovati duž staze prosvetljenja. Postaćeš umetnik u veštini vladanja samim sobom. Vidjet ćeš šta je u stvari tvoj život. Mala mrlja na platnu večnosti. Jasno ćeš vidjeti ko si ti i šta je krajnji smisao tvog života.
a to je biti na usluzi naravno. Bez obzira koliko veliku kuću imaš ili kakva kola voziš, jedina stvar koju možeš da poneseš sa sobom na kraju života jeste tvoja savest. Slušaj svoju savest, neka te ona vodi. Ona zna šta je dobro, reći će ti da je tvoja misija u životu potpuno nesebično biti na usluzi drugima na ovaj ili onaj način. To sam naučio kroz moju ličnu odiseju. Sada moram toliko puno ljudi da vidim, da im pomognem i izlečim ih. Moja misija je da širim drevnu mudrost mudraca Sivane među svima kojima je potrebna. To je moja svrha. Plamen znanja zapalio je Julianov duh. To je bilo, očigledno, čak i jednoj tako neprosvetljenoj duši kakva je bila moja. Bio sam pun strasti i to do te mere posvećen onome o čemu je pričao, da se to odražavalo i na njegovom fizičkom izgledu. Njegov preobražaj od slabunjavog starog advokata u vitalnog mladog Adonisa nije bio rezultat jednostavne promjene u načinu ishrane i dnevne doze nekih vežbi za brzu korekciju figure. Ne, to je bio mnogo dublji lek na koji je Julian nabasao visoko u tim planinama. Pronašao je tajnu koju su ljudi znali da traže celog života. To je bilo više od tajne mladosti, ispunjenja ili čak sreće. Julian je otkrio tajnu samoga sebe. Citat. Vreme nam klizi kroz prste poput zrna peska i nikada se ne vraća. Oni koji mudro koriste vreme od najranije dobi bivaju nagrađeni bogatim, produktivnim i zadovoljavajućim životom. 12. poglavlje, krajnji smisao života. Sve što živi, ne živi samo, niti živi samo za sebe. William Blake. Mudraci Sivane nisu bili samo ljudi najmlađi duhom, koje sam ikada sreo, primetio je Julian, već su bez ikakve sumnje bili i najljubazniji. Jogi Raman mi je pričao da bi, dok je kao dete čekao da zaspi, njegov otac tiho ulazi u njegovu kolibicu prekrivenu ružama, pitajući ga kakvo dobro delo je uradio u toku minulog dana. Verovali ili ne, rekao mi je da bi ga otac, ako bi odgovorio da nije uradio ništa, naterao da ustane i uradi nešto ljubazno i nesebično pre nego što mu dozvoli da ode na spavanje. Julian je nastavio. John je jedna od najosnovnih karakteristika preosvetljenog života koju mogu da ti kažem jeste sledeća. Na koncu konca, bez obzira dok li si dogurao, bez obzira koliko letnjikovaca poseduješ i koliko kola imaš na parkingu, kvalitet tvog života odgovara kvalitetu tvog doprinosa svetu oko tebe. Da li to ima neke veze sa svežim žutim ružama u priči Jogi Ramana? Naravno da ima. Cveće će da te podsjeti na staru kinesku poslovicu. Na ruci koja ti daje ružu uvek ostane malo mirisa. Značenje jasno. Kada radiš na tome da unaprediš život drugih ljudi, indirektno poboljšavaš i svoj sopstveni. Ako vodiš računa o tome da slučajna ljubasnost postane svakodnevna praksa, tvoj sopstveni život postaje daleko bogatiji i sadržajniji. Negovanje svetosti i nepovredivosti svakog pojedinačnog dana služi drugima na mnogo načina. Da li ti to predlažeš da se uključim u neki dobrotvorni rad? To je izvanredna početna tačka, ali ono o čemu pričam je mnogo sofisticiranije od toga. Predlažem da usvojiš novu paradigmu tvoje uloge na ovoj planeti. Opet gubim nit. Pojasni mi malo termin paradigma. Zaista nisam upoznat sa tim. Paradigma je jednostavno način na koji gledaš na okolnosti ili generalno na život. Neki ljudi vide čašu života kao polupraznu, optimisti je vide kao polupunu, oni tumače iste okolnosti različito zato što su usvojili različitu paradigmu. U osnovi paradigma je leća kroz koju posmatraš događaje u tvom životu i spoljne i unutrašnje. Znači, kada mi predlažeš da usvojim novu paradigmu mog života, u stvari mi sugerišeš da promenim svoja načela. Otprilike. Da li delimično poboljšao kvalitet svog života, moraš da neguješ nov način gledanja na to zašto si ti ovde na zemlji. Moraš da shvatiš da ćeš, ako si došao na svet bez ikakve svrhe, tvoj svet napustiti. Taj svet napustiti ne ostavivši
ništa za sobom. U ovom slučaju može da postoji samo jedan pravi razlog zašto si ovde. A to bi bilo da daš sebe drugima i da značajno doprinosiš, odgovorio je Julian. Ne kažem da ti ne možeš da imaš svoje igračke ili da moraš da se odrekneš advokatske prakse i posvetiš se siromašnima, mada sam nedavno upoznao ljude koji su se sa velikim zadovoljstvom krenuli tim putem. Naš svet je usred velikih promjena. Novac kao karakteristika biva zamenjen ugledom. Advokati koji su vrednovali ljude po dubini njihovog džepa sada cene ljude po obimu njihovih obaveza prema drugima, po veličini njihovih srca. Učitelji napuštaju svoje sigurne poslove da bi negovali rast intelektualnih potreba dece koje žive u borbenim zonama koje nazivamo unutrašnji gradovi. Ljudi su čuli jasan poziv za promenu, shvataju da su ovde s razlogom i da su im dati posebni talenti da im pomognu u ostvarenju toga. Kakva vrsta posebnih talenata? Upravo ono o čemu sam ti pričao celo veče. Obilje mentalnih sposobnosti, beskrajna energija, bezgranična kreativnost, zaliha discipline, izvor spokoja. To je jednostavno stvar oslobađanja ovih blagodeti i njihova primjena na neko opšte dobro, primetio je Julian. Pratim te još uvek i kako može neko da ode i čini dobro. Jednostavno kažem da treba da ti bude prioritet da promeniš pogled na svet tako što ćeš prestati da posmatraš sebe samo kao jedinku i početi da se gledaš kao deo kolektiva. Znači, treba da postanem ljubazniji i nežniji. Davanje drugima je najplemenitija stvar koju možeš da uradiš. Mudraci se istoka nazivaju to procesom odbacivanja sopstvenih stega. Sve to ima veze s tim da prestaneš da budeš bojažljiv i da počneš da se usmeravaš ka višem smislu života. To bi mogao da bude u formi većeg davanja onima oko tebe, bilo da je u pitanju tvoje vreme ili tvoja energija. To su zaista tvoje dva najveća bogatstva. To može da bude nešto veliko, kao na primjer da radiš godinu dana svake subote sa siromašnima, ili nešto malo, kao recimo da propuštaš nekoliko kola ispred sebe usled haotične saobraćajne gužve. Možda će zvučati naivno, ali ako sam si nešto naučio, to je da tvoj život prelazi u više magične dimenzije kada počneš da se trudiš da učiniš svet boljim mestom. Jogi Raman je rekao da kada se rađamo, mi plačemo dok se svet raduje. Predložio je da treba da živimo na takav način da kada umiremo, svet plače, a mi se radujemo. Znao sam da to ima smisla. Jedna od stvari koja je počela da mi smeta u ovom bavljanju profesijom pravnika jeste to što nisam zapravo osjećao da dajem onu vrstu doprinosa društvu za koju sam osjećao da sam sposoban da dam. Naravno, imao sam privilegiju da vodim izvestan broj slučajeva koji su bili presedani, što je pospešilo broj dobrih slučajeva, ali pravo je za mene postalo posao, a ne rad iz ljubavi. Na pravnom fakultetu bio sam idealista kao i mnoge moje kolege u to vreme. Sedeći u spavaonicama uz hladnu kafu i bajatu picu, planirali smo da doprinesemo svetu. Od tada je prošlo skoro 20 godina, a moja goruća želja da zagovaram promjene ustupila je mesto moje goruće želji da otplatim kredit i stvorim svoj penzioni fond. Po prvi put, nakon puno vremena, shvatio sam da sam se udobno smestio u čauru srednje klase koja me je sa svih strana štitila od društva i na koju sam se vremenom navikao. Dozvoli mi da podelim s tobom jednu staru priču koja će možda zaista da pogodi suštinu, nastavio je Julian. Bila jednom jedna slabašna starica koja je, kad je njen voljeni muž umro, otišla da živi sa sinom, snajom i unukom. Svakog dana njen vid i sluh su se pogoršavali. Ponekad su se njene ruke toliko tresle da bi se grašak iz njenog tanjira otkotrljao na pod, a supa iscurela iz šolje. Sin i snaja nisu mogli da pomognu, ali ih je nervirao nered koji je pravila. Jednog dana su rekli, što je mnogo, mnogo je, pa su za nju postavili mali sto u ćošku pored ormara za metle i dali su je tamo sama da jede sve obroke. Za vreme jela, ona bih gledala sa drugog kraja sobe, oči punih suza, ali oni teško da su razgovarali s njom, osim što bi je gradili kad bi joj ispala kašika ili viljuška. Jedne večeri, upravo pre večere, mala devojčica je sedela na podu igrajući se sa kockama. Šta to praviš, upitao je otac ozbiljno. Pravim mali sto za tebi, mamo, odgovorila je.
tako da možete sami da jedete u ćošku jednog dana kada ja budem velika. Otac i majka su zanemeli i to izgledalo kao da traje celu večnost, a onda su počeli da plaču. U tom trenutku su postali svesni onoga što su uradili i tuge koji su prouzrokovali. Te večeri vratili su staricu na njeno pravo mesto za velikim stolom i od tog dana ona je uvek jela sa njima. A kada bi komadić hrane pao na sto ili bi viljuška zalutala na pod, izgledalo je da više niko ne mari za to. U ovoj priči roditelji nisu bili loši ljudi, reče Julian. Jednostavno, trebalo im je iskra osvešćavanja da probudi samilost u njima. Samilost i svakodnevna ljubaznost čine život daleko bogatim. Odvoj vreme svakoga jutra da razmisliš o dobru koju ćeš učiniti za druge tokom tog dana. Iskrene reči pohvale onome ko se tome najmanje nada, gest topline, ponuđen prijatelju kome to treba, mali znak pažnje članovima porodice bez ikakvog povoda, sve to vodi ka daleko lepšem načinu života, a što se tiče prijateljstva, potrudi se da ga stalno održavaš. Osoba koja ima tri prava prijatelja zaista je veoma bogata. Klimnuo sam glavom. Prijatelji dodaju humor, zanimljivost i lepotu životu. Postoji samo nekoliko stvari koje više podmlađuju od smeha do suza po sa starim prijateljima. Prijatelj te drži da budeš skroman kad počneš sebi da daješ i suviše za pravo. Prijatelji te zasmejavaju kada si suviše ozbiljan. Dobri prijatelji su tu da ti pomognu kada ti život zada neki udarac i stvari izgledaju lošije nego što jesu. Kada sam bio advokat sa puno posla, nisam imao vremena za prijatelje. Sada nemam nikog osim tebe, Džone. Nemam nikog s kim bih išao u duge šetnje po šumi, dok su se svi drugi ugnezdili u čauri mekanog, magličastog Džemala. Nemam nikog s kim bih podelio misli kada odložim divnu knjigu koja me je duboko dirnula i nemam nikog kome bi otvorio dušu kada sunčevi zraci veličanstvenog jesenjeg dana ugriju moje srce i ispune me radošću. Julian se brzo povratio. Ipak, kukanje nije aktivno za koju uopšte imam vremena. Naučio sam od mojih učitelja u Sivani da je svaka zora novi dan za one koji su prosvetljeni. Oduvek sam doživljavao Julijana kao neku vrstu nadčoveka, pravnika, gladijatora koji slama argumente protivnika, kao ratoborni artista naslaganu hrpu tvrdih dasaka. Mogu da vidim da je čovek koga sam upoznao pre mnogo godina potpuno promenio svoju prirodu. Ovaj čovek ispred mene je nežan, ljubazan i spokojan, izgleda siguran u to ko je i kakva je njegova uloga na pozornici života. Nijedna osoba koju sam ikada upoznao nije, kao on, videla u bolu svoje prošlosti mudrog starog učitelja, a opet u isto vreme on je primećivao da je njegov život bio mnogo više od zbira prošlih događaja. Julianove oči blistale su nadajući se događajima koji tek treba da se dese. Bio sam zaražen njegovim uživanjem u čudima ovog sveta i uhvaćen u mrežu njegove neobuzdane životne radosti. Činilo mi se da je Julian Mental pravni savjetnik dobrostojećih koji u sudnici slama kosti i gađa pravu metu, zaista uzdigao se od ljudskog bića koje prolazi kroz život, a da ni za koga ne brine, do duhovnog bića koje prolazi kroz život isključivo vodeći brigu o drugima. Možda je to put kojim sam i ja krenuo. Citat. Najplemenitija stvar koju možeš da učiniš jeste davanje drugima. Počni sa usmeravanjem na viši smisao života. 13. poglavlje, večna tajna životne sreće. Kada se divim čudesnom zalasku sunca ili lepoti meseca, moja duša se širi u obožavanju stvaraoca. Mahatma Gandhi. Prošlo je više od 12 sati od kada je Julian došao u moju kuću da bi podelio sa mnom mudrost stečenu u Sivani. Bez ikakve sumnje, ovih 12 sati su bili najvažniji u mom životu. Odjednom sam se osjećao veselo, motivisano, pa čak i oslobođeno. Julian je iz temelja izmenio moj pogled na svet pričom Jogi Ramana i trajnim vrlinama koje je priča predstavljala. Shvatio sam da ja čak nisam ni počeo da istražujem moje ljudske potencijale.
Uludo sam svakodnevno trošio talente koje mi je život dao. Julijanova mudrost mi je pružila priliku da se uhvatim u koštac sa svim onim što me sprečavalo da živim sa osmehom, energijom, ispunjenošću, da živim onako kako sam znao da zaslužujem. Bio sam prodrman. Moraću uskoro da idem. Ti imaš obaveze koje te pritiskaju, a ja imam nekog svog posla za koji moram da se pobrinem, izjavio je Julijan. Moj posao može da čeka. Na nesreću moj ne može, rekao je sa brižnim smeškom. Ali pre nego što odem, moram da ti otkrijem posljednji element Jogi Ramanove čarobne priče. Sećaš se da je sumorvač koji je izašao iz svetionika usred divne bašte, samo sa ružičastom žicom koja je prekrivala njegove genitalije, nagazio na zlatnu štopericu i pao na zemlju. Nakon izvesnog vremena, koji se činilo kao večnost, divan miris žutih ruža doprao je do njegovog nosa i on se osvestio. Oduševljeno je skočio na noge i bio je začuđen videvši dugačku vijugavu stazu posutu milionima sićušnih dijamanata. Naravno, naš prijatelj sumorvač krenuo je tom stazom idući tuda, živeo je srećno zauvek. Na oko izgleda uverljivo, smeškao sam se. Slažem se, Jogi Raman je imao priličnu bujnu maštu, ali video si da ova priča ima smisla i da su principi koje simbolizuje ne samo moćni, već i veoma praktični. Istina, složio sam se bez rezerve. Dakle, staza dijamanata će da te podsjeti na krajnju vrlinu preosvetljenog života. Korišćenjem ovog principa u svom svakodnevnom poslu obogatit ćeš svoj život na način koji mi je teško da opišem. Počet ćeš da vidiš prefinjena čudesa u najjednostavnijim stvarima i da živiš sa zanosom koji zaslužuješ. A ispunjavanjem obećanja koja si mi dao i deljenjem sa drugim, ti ćeš dozvoliti i njima da preobraze svoj svet od čudesnog u izvanredan. Da li ću im trebati dosta vremena da to naučim? Princip je sam po sebi veoma jednostavan za razumevanje, ali da bi naučio kako da ga efikasno primeniš u svakom trenutku svog budnog stanja, treba će ti par nedelja intenzivne prakse. U redu, umirem da čujem. Interesantno je to što kažeš, jer sedmi i posljednji princip se u potpunosti odnosi na življenje. Mudraci Sivane su iskreno verovali da se do života punog radosti i nagrada dolazi samo kroz proces koji su oni nazivali živjeti u sadašnjem trenutku. Ovi jogi su znali da je prošlost proliveno mleko, a budućnost udaljeno sunce na horizontu tvoje mašte. Najvažniji trenutak je sada. Nauči da živiš u sadašnjosti i do maksimalno uživaš u njoj. Julijane, potpuno razumem o čemu pričaš. Izgleda da ja većinu vremena provodim grizući se zbog prošlosti koju ne mogu da izmenim ili brinući o budućim događajima koji se nikada i ne dogode. Moj um je stalno preplavljen milionima misli koje me vuku u milion različitih pravaca. To je zaista frustrirajuće. Ali zašto? Zamara me, moj um nikada nema mira. Ipak dešava se da je i moj mozak potpuno okupiran samo onim što je ispred mene i to najčešće kada sam pod pritiskom da izdam pravo saopštenje i nemam vremena da mislim ni na šta drugo sem na zadatak koji je predamnom. Također sam osetio tu vrstu potpuno usresređenosti kada sam igrao fudbal sa dečacima i zaista želeo da pobedim. Sad su prolazili poput minuta i ja sam bio potpuno koncentrisan, kao da je jedina stvar koja me se ticala bila to što sam radio u tom trenutku. Sve ostalo, brige, računi, advokatska praksa nije postojala. Kada sad razmišljam o tome, to je verovatno bilo vreme kada sam se osjećao najsmirenijim. Baviti se nečim što predstavlja pravi izazov za tebe najsigurniji je put do ličnog zadovoljstva. Ali, da bi to pamtio, znaj da je sreća putovanje, a ne odredište. Živi za danas, jer nikada više neće biti dana kao što je današnji, kazao je Julijan sklopivši svoje glatke ruke, kao da se moli u znak zahvalnosti što je upućen u ono što je upravo rekao. Da li je to princip koji simbolizuje staza dijamanata u priči Jogi Ramana, upitao sam. Da,
stigao je kratak odgovor. Upravo kao što je sumorvač našao trajno ispunjenje i radost šetajući stazom dijamanata, tako i ti možeš da imaš život kakav zaslužuješ od momenta kada počneš da shvataš da je staza kojom trenutno hodaš bogata dijamantima i drugim neprocenjivim vrednostima. Prestani da provodiš toliko puno vremena jureći velika životna zadovoljstva, a propuštajući mala. Uspori malo. Uživaj u lepoti i svetlosti svega što te okružuje. To duguješ i samom sebi. Da li to znači da treba da prestanem da postavljam sebi velike ciljeve i koncentrišem se na sadašnjost? Ne, čvrsto je odgovorio Julian. Kao što sam već rekao, snovi ciljevi za budućnost su osnovni element svakog istinski uspešnog života. Nadaj se da ono što će se pojaviti u tvojoj budućnosti jeste upravo ono što te izvlači iz kreveta ujutru i što te motiviše preko dana. Ciljevi daju energiju tvom životu. Moja poenta je jednostavna. Nikad ne odlaži sreću zbog nekog dostignuća. Nikada ne ostavljaj za posle stvari koje su važne za tvoju blagodet i zadovoljstvo. Danas je dan da se živi punim plućima, a ne kada dobiješ na lutriji ili kada odeš u penziju. Nikad ne odguruj život. Julian je ustao, počeo da hoda gore-dole po dnevnoj sobi poput iskusnog advokata koji iznosi svoje finalne argumente u strastvenoj završnoj reči. Nemoj biti budala i misliti da ćeš postati bolji i velikodušni muž time što ćeš u svojoj advokatskoj kancelariji zaposliti još nekoliko mladih advokata i rasteretiti posao. Nemoj da se zavaravaš verujući da ćeš obogatiti svoj um, brinuti o svom telu i negovati svoju dušu onda kada se tvoj bankovni račun dovoljno uveća i ti budeš imao više slobodnog vremena. Danas je dan da uživaš u plodovima svojih napora. Danas je dan da ugrabiš momenat i živiš uzvišenim životom. Danas je dan da živiš od svoje mašte i da ostvaruješ svoje snove. I molim te, nemoj nikada da zaboraviš na sreću što imaš porodicu. Nisam siguran da znam tačno na šta misliš, Julijane. Budi deo detinjstva svoje dece. Stigao je jednostavan odgovor. Nekoliko stvari je značajno koliko i to da budeš deo detinjstva svoje dece. Kakva je svrha penjati se stepenicama uspeha ako si propustio prve korake svoje dece? Šta je dobro u tome da imaš najveću kuću u kraju ako nisi odvojio vreme da stvoriš dom? Kakva korist od toga što si vatreni advokat, parničar, poznat širom zemlje ako tvoje deca ne znaju svog oca? Promrmljao je Julian glasom koji je podrhtavao od emocija. Ja znam o čemu pričam. Ovaj poslednji komentar me je zapanjio. Sve što sam znao o Julianu bilo je da je bio advokat super zvezda koji se družio sa bogatim i lepim svetom. Njegovi romantični izlasci sa seksipilnim manekenkama bili su gotovo podjednako legendarni kao i njegove veštine u sudnici. Šta je bivši milioner zavodnik mogao da zna o očinstvu? Šta bi on mogao da zna o svakodnevnim naporima sa kojima se suočavam u pokušaju da svima izađem u susret, da budem veliki otac i uspešan advokat? Ali Julianovo šesto čulo me je osetilo. Ja znam ponešto o blagoslovu koje zovemo deca, tiho je rekao. Ali oduvak sam te smatrao najpoželjnijim neženjom u gradu dok nisi odustao od dalje borbe i svoje advokatske prakse. Znaš da sam bio oženjen pre nego što sam upao u zamku iluzije, brzog i furioznog načina života po kome sam bio toliko poznat. Da. Napravio je pauzu kao dete koje se sprema da svom najboljem prijatelju kaže dobro čuvanu tajnu. Ono što ne znaš jeste da sam i ja imao ćerkicu. Ona je bila najslađe, najnežnije stvorenje koje sam ikada video u životu. U vreme ličio sam poprilično na tebe kakav si bio kada smo se upoznali. Prepotentan, ambiciozan i pun nade. Imao sam sve što se poželjeti može. Ljudi su mi govorili da imam briljantnu budućnost, čarobno lepu ženu i divnu kćer. Ipak, upravo kada je život izgledao savršen, sve sam to izgubio u trenutku. Po prvi put od kada se vratio Julianovo uvek veselo lice, krio je oblak tuge. Jedna suza polako se skotrljala niz njegov preplanuli obraz i kapnula na somot njegove rubin crvene tunike. Zanemeo sam ophrvan tajnom mog dugogodišnjeg prijatelja. Julijane, ne moraš da nastaviš, saosećajno sam mu rekao, zagrlivši ga oko ramena
kao da ga tešim. Ali moram, Džone, od svih koje sam upoznavao u svom bivšem životu, ti si najviše obećavao. Kao što sam rekao, mnogo si me podsjećao na mene kad sam bio mlađi. Čak i sada imaš mnogo toga što ti ide u prilog. Ali, ako nastaviš da živiš kako živiš, prvi si na udaru. Vratio sam se da bih ti pokazao da ima toliko mnogo čuda koje čekaju da ih istražiš, tako mnogo trenutaka sačuvanih da bi uživao u njima. Pijani vozač koji je ubio moju ćerku nije uzeo samo jedan dragoceni život tog sunčanog oktobarskog popodneva. Uzeo je dva. Nakon smrti moje ćerke moj život se srušio. Provodio sam svaki minut svog budnog stanja u kancelariji, budalasto se napijajući i nadajući da je moja karijera pravnika bila spas za slomljeno srce. Ponekad sam čak i spavao na kauču u kancelariji, plašeći se da se vratim kući i suočim se sa tako mnogo slatkih uspomena. I dok je moja karijera doživljavala uspon, moj unutrašnji svet je bio u haosu. Moja žena, koja je stalno bila sa mnom, još od fakulteta napustila me, razlažući mi time da je moja opsednutost poslom jezičak na vagi koje je prevagnuo. Zdravlje mi se pogoršalo i ja sam se odao sramnom načinu života koji sam vodio kada smo se prvi put sreli. Sigurno je da sam imao sve što se novcem kupiti može, ali ja sam prodao dušu za to, zaista jesam, primetio je Julian glasom još uvek punim emocija. Znači, kad mi kažeš, proživljavaj detinjstvo svoje decu, u suštini mi govoriš da odvojim vreme da ih gledam kako rastu i razvijaju se. To je to, zar ne? Čak i danas, 27 godina nakon što nas je napustila, dok smo je vozili na rođendan njene najbolje drugarice, sve bih dao samo da je ponovo čujem kako se kikoće ili igra skrivalice, kao što smo imali običaj da radimo u bašti za kuće. Voleo bih da je držim u rukama i nežno mazim po njenoj zlatnoj kosi. Kada je umrla, odnela je sa sobom i deo mog srca. I mada je moj život ispunjen novim smislom od kada sam u Sivani našao put ka prosvetljenju i samovođstvu, ne prođe nijedan dan da ne vidim ružičasto lice moje slatke male devojčice na tihoj pozornici mog uma. Ti, Džone, imaš tako dobru decu. Nemoj da zbog drveta ne vidiš šumu. Najbolji poklon koji ikada možeš dati svoje deci jeste tvoja ljubav. Ponovo ih upoznaj. Pokaži im da su oni daleko važniji za tebe nego prolazne nagrade u tvojoj profesionalnoj karijeri. Uskoro će oni otići gradeći sobstvene živote i porodice. Tada će biti prekasno, vreme će proći. Julian je pogodio žicu duboko u metu. Pretpostavljam da sam već neko vreme bio svestan da moj radoholičarski tempo polako ali sigurno kida naše porodične veze, ali to je tinjalo poput žara koji tiho gori polako akumulirajući energiju pre nego što otkrije pun delokrug svojih razornih mogućnosti. Znao sam da sam potreban deci, čak iako mi to oni nisu rekli. Trebalo je da to čujemo od Julijana. Vreme je odmicalo, a oni su rasli tako brzo, nisam mogao da se setim kada smo se poslednji put moj sin Andy i ja iskrali u rano subotnje jutro da bi proveli dan na pecanju koje je njegov deda tako mnogo voleo. Bilo je vreme kada smo išli svakog vikenda. Sada je to dragoceno vreme izgledalo kao nečija tuđa uspomena. Što sam više razmišljao o tome, jače me je pogađalo. Recitali na klaviru božićne igre, šampionati male lige, sve to je bilo žrtvovano mom profesionalnom napretku. Šta ja to radim? Zapitao sam se. Ja sam zaista klizio niz opasnu nizbrdicu koju je Julian opisao. Tada i tamo rešio sam da to promenim. Sreće putovanja nastavio je Julian glasom ponovo ispunjenim žarom strasti. Takođe, to je izbor koji ti praviš. Ti možeš da se diviš dijamantima duž puta kojima ideš ili možeš da nastaviš da protrčavaš kroz život jureći neuhvatljiv ćup zlata na kraju duge za koji se na kraju otkrije da je prazan. Uživaj u posebnim trenucima koje nudi svaki dan jer je ovaj današnji dan sve što imaš. Da li iko može da nauči da živi sada? Apsolutno.
Nema veze kakve su tvoje trenutne okolnosti, ti možeš sebe da obučiš da uživaš u daru života i da popuniš svoju egzistenciju dragocjenostima svakodnevnog života. Ali, zar nije to pomalo optimistično? Šta ćemo sa onima koji su upravo izgubili sve što su posjedovali zahvaljujući lošim poslovanju? Recimo da to nije samo njihov finansijski, već i emotivni krah. Veličina tvog računa u banci, veličina tvoje kuće nemaju nikakve veze sa življenjem ispunjenim osjećanjima sreće i čuda. Ovaj svet je pun nesrećnih milionera. Zar misliš da su mudraci koje sam upoznao u Sivani brinuli o tome da li imaju dobro izbalansiran kapital u banci i letnjikovac na jugu Francuske? Pitao je Julian vragolasto. U redu, shvatam poentu. Postoji ogromna razlika između zarađivanja puno para i stvaranja mnogo čega u životu. Kada makar 5 minuta dnevno počneš da vežbaš, da budeš zahvalan, odnegovaćeš bogatstvo življenja za kojim tragaš. Čak i osoba o kojoj govoriš u primjeru koji si naveo može da nađe mnogo stvari da bude zahvalna uprkos svom strašnom finansijskom škripcu. Pitaj ga da li je još uvek zdrav, da li ima porodicu i dobar ugled u društvu. Pitaj ga da li je srećan što ima državljanstvo ove velike zemlje i da li još uvek ima krov nad glavom. On vjerovatno nema drugu imovinu sem majstorske veštine da teško radi i sposobnosti da sanja velike snove. Ali to je dragocena imovina za koju treba da bude zahvalan. Svi mi imamo puno toga zbog čega treba da budemo zahvalni. Mudrom čoveku izgledaju kao poklon čak i ptice koje pevaju na njegovom prozoru i čine čarobnim još jedan letnji dan. Zapamti, Džone, život nam ne daje uvek ono što tražimo, ali nam uvek daje ono što nam treba. Dakle, time što ću biti svakodnevno zahvalan za sve što posjedujem bez obzira da li je materijalno ili duhovno, razviću naviku da živim u potpunosti u sadašnjem trenutku. Da, to je delotvoran način da uneseš daleko više življenja u svoj život. Kada osjetiš sada, pališ vatru života koji ti omogućava da ostvariš svoju sudbinu. Ostvarim svoju sudbinu? Da, već sam ti rekao da su nam svima date određeni talenti. Svaki pojedinac na planeti je genije. Ne znaš neke advokate sa kojima ja radim. Svi mi smo za nešto stvoreni. Tvoj genije će zablistati i sreće će ispuniti tvoj život onog momenta kada otkriješ svoju svrhu i usmeriš svu svoju energiju ka tome. Jednom kad se budeš povezao sa tom misijom, bilo da će to biti veliki učitelj ili nadahnuti umetnik, sve tvoje želje će se ispuniti bez napora. Čak nećeš morati ni da probaš. U stvari, što si uporniji, duže će da traje putovanje do cilja. Umjesto toga, jednostavno sledi stazu svojih snova sa punim ubeđenjem da će nagrade sigurno stići. To će te dovesti do tvoje božanske sudbine. To sam mislio kad sam rekao da ostvariš sudbinu. Mudro je objasnio Julian. Kada sam bio mali dečak, moj otac je voleo da mi čita bajke, bajku poznatu pod nazivom Petar i čarobni konac. Petar je bio veoma živahan mali dečak, svi su ga voleli, njegova porodica, učitelj i prijatelji, ali on je imao jednu slabost. Šta je to bilo? Petar nije mogao da živi u trenutku, nije bio naučio da uživa u procesu života. Kada je bio u školi, sanjao je da bude napolju da se igra. Kada bi se igrao napolju, sanjao je o letnjem raspustu. Petar je stalno sanjao danju, nikad ne uživajući u posebnim trenucima koji su ispunjavali njegove dane. Jednog jutra šetao je po šumi blizu njegove kuće. Osetivši umor, odlučio je da se odmori na travi i eventualno odrema. Nakon nekoliko minuta dubokog sna, čuo je kako ga neko zove po imenu Petre, Petre, kreštavim glasom koji je dolazio od ozgo. Kada je polako otvorio oči, trgnuo se i video udaljenu ženu kako stoji ispred njega.
kada je polako otvorio oči, trgnuo se, videvši upadljivu ženu kako stoji ispred njega. Morena je bila stara preko 100 godina i njena snežno-bela kosa visila joj je niz leđa kao čupavo vuneno ćebe. U naburanoj ruci ove žene bila je čarobna mala lopta sa rupom u sredini. Iz te rupe virio je dugački zlatni konac. Petre, rekao je, ovo je konac tvog života. Ako ga povučeš samo malo, sad će da se pretvori u nekoliko sekundi. Ako povučeš malo jače, dane će proći brzo kao minute. Ako povučeš svom snagom, meseci, čak i godine, proći će za nekoliko dana. Petar je bio veoma uzbuđen tim otkrićem. Volao bih da imam, ako mogu. Upitao je. Stara žena se brzo spustila do njega i dala mu čaroban konac. Sljedećeg dana Petar je sedeo u učionici uznemiren i dosađujući se. Odjednom setio se svoje nove igračke. Kako je malo povukao zlatni konac, brzo se našao kod kuće igrajući se u bašti. Shvativši moć čarobnog konca, Petar se uskoro zasitio uzrasta školskog dečaka i poželio da bude tinejdžer sa svim uzbuđenjima koje ta faza života donosi. Zato je ponovo izvukao lopticu i jako povukao zlatni konac. Iznenada bio je momak sa veoma lepom mladom devojkom po imenu Eliza. Ali on još uvek nije bio zadovoljan. Nikada nije naučio da uživa u trenutku i da istražuje jednostavna čuda svake faze svog života. Umesto toga, sanjao je da bude odrastao, pa je opet povukao konac i mnogo godina je proletelo u trenutku. Video je da se transformisao u sredovečnog čoveka. Eliza je sada bila njegova žena, a Petar je bio okružen kućom punom dece, ali on je primetio nešto drugo. Njegova nekada zift crna kosa počela je da sedi i njegova nekad mlada majka koju je tako puno voleo postala je stara i slaba. Ipak Petar još uvek nije mogao da živi u trenutku. Nikad nije naučio da živi sada. Još jednom je povukao čarobni konac i čekao je da se pojave promene. Našao je sebe kao 90-godišnjaka. Našao je sebe kao 90-godišnjeg starca. Njegova gusta crna kosa je pobelela kao sneg, a njegova lepa mlada žena Eliza je ostarila i umrla nekoliko godina ranije. Njegova divna deca su odrasla i napustila kuću i počela da žive samostalno. Po prvi put u celom svom životu Petar je shvatio da nije koristio vreme da uživa u čudima života. Nikad nije išao na pecanje sa njegovom decom ili šetao po mesečini sa Elizom. Nikad nije gajio baštu ili čitao te divne knjige koje njegova majka vola da čita. Umesto toga, jurio je kroz život, nikada se ne odmarajući da bi video sve to što je bilo dobro duž puta. Petra je veoma rastužilo to otkriće. Odlučio je da izađe napolju šumu kojom je nekada kao dečak šetao da bi razbistrio glavu i zagrejao duh. Kada je ušao u šumu, opazio je da su mladice posađene u njegovom detinjstvu izrasle u ogromne hrastove. Šuma je sama po sebi sazrela i pretvorila se u prirodni raj. Legao je na travu i zaspao dubokim snom. Nakon samo jednog minuta čuo je da ga neko zove. Petre, Petre, zvao je glas. Pogledao je začuđeno i video da to nije niko drugi nego starica koja mu je pre mnogo godina dala loptu sa čarobnim koncem. Kako ti se dopao moj specijalni poklon? Upitala ga je. Petar je bio direktan u odgovoru. U početku je bio zabavno, ali sada ga mrzim. Čitav moj život mi je prošao pred očima, a da nisam imao šansu da u njemu uživam. Sigurno je da je bilo tužnih trenutaka kao i divnih, ali ja nisam imao priliku nijedno da proživim. Osjećam se prazno iznutra, propustio sam dar življenja. Ti si veoma nezahvalan, reče starica, ipak ispunit ću ti još jednu poslednju želju. Petar je za trenutak razmišljao, a zatim naglo odgovorio. Voleo bih da se vratim i budem dečak koji ide u školu i da proživim ponovo svoj život. Zatim je polako zaspao dubokim snom. Ponovo je čuo da ga neko zove po imenu. Ko to može da bude, pitao se. Kada je otvorio oči, bio je potpuno oduševljen videvši majku kako stoji ispred njegovog kreveta. Izgledala je mlada, zdrava i zračila je. Petar je shvatio da je čudna žena iz šume zaista ispunila njegovu želju i vratila ga u njegov pređašnji život. Petre, požuri, previše spavaš. Ako ne ustaneš ovog sekunda, zakasnit ćeš u školu zbog tvojih snova, upozorila ga je majka. Nepotrebno je reći
da je Petar skočio iz kreveta tog jutra i počeo da živi onako kako se nadao. Nastavio je da živi pun život, bogat mnogim veseljima, radošću i triumfima, ali sve to je počelo onda kada je prestao da žrtvuje sadašnjost za budućnost i počeo da živi u trenutku. Zadivljuća priča, tiho sam prokomentarisao. Na nesreću Džone, priča o Petru i čarobnom koncu je samo priča, bajka. U stvarnom svetu mi nikad nećemo dobiti drugu šansu da živimo život punim plućima. Danas imaš priliku da postaneš svestan dara življenja. Pre nego što bude prekasno, vreme zaista klizi kroz tvoje prste poput sićušnih zrnaca peska. Nekada novi dan bude prelomni trenutak tvog života. Neka novi dan bude prelomni trenutak tvog života, dan kada ćeš jednom zauvek odlučiti da se usmeriš na ono što je zaista važno. Donesi odluku da ćeš provoditi više vremena s onima koji ti znače u životu. Duboko poštuj specijalne trenutke, uživaj u njihovoj snazi, radi ono što si odevak želeo. Popne se na planinu na koju si odevak želeo da se popneš ili uči da sviraš trubu, pleši po kiši ili stvaraj novi posao. Nauči da voliš muziku, uči nove jezike i ponovo budi veseo kao u detinjstvu. Prestani da odlažeš svoju sreću zbog očuvanja postignutog. Umesto toga, zašto da ne uživaš u procesu? Oživi svoj duh i počni da brineš o svojoj duši. To je put do nirvane. Nirvana. Mudraci Sivane veruju da je krajnje odredište svih zaista prosvetljenih duša mesto poznato pod imenom nirvana. U stvari, više nego mesto, mudraci veruju da je nirvana stanje u koje prelazi sve što su ranije znali. U nirvani sve je moguće. Ne postoji patnja, a igra života se odvija božanski savršeno. Kada bi dostigli nirvanu, mudraci su osjećali da stupaju u raj na zemlji. To je bio krajnji cilj njihovog života, primetio je Julian, a njegovo lice zračilo skoro anđelskim mirom. Svi mi smo ovdje iz nekog posebnog razloga. Duboko razmisli šta je tvoja prava misija i kako možeš drugima da pomogneš. Prestani da robuješ važnosti. Otkrij danas iskru svog života i pusti je da sije punim sjajem. Počni da primenjuš principe i strategije koje sam podelio sa tobom. Doći će vreme kada ćeš i ti osetiti ukus plodova nirvane. Kako ću da znam da sam dostigao to stanje prosvetljenosti? Pojavit će se mali znakovi koji to potvrđuju. Počet ćeš da primećeš svetlost u svemu što te okružuje. Božanstvene mesečine, privlačnost raskošno plavog neba, vrelog letnjeg dana, miris poljskog cveća ili smeh malog vragolastog deteta. Obećavam ti, Julijane, da vreme koje si proveo sa mnom nije uzalud potrošeno. Posvetit ću se životu po principima mudraca Sivane i održat ću obećanje koje sam ti dao. Sve što sam naučio podelit ću sa onima kojima će tvoja poruka biti od koristi. Govorim od srca. Dajem ti svoju reč, iskreno sam rekao, osjećajući teskobu uzavrelih emocija. Svima oko tebe prenesi bogatu baštinu mudraca. Njima će to znanje brzo koristiti i oni će poboljšati kvalitet svog života, kao što ćeš i ti popraviti kvalitet svog. I zapamti, putovanje služi zato da bi se u njemu uživalo. Put je dobar koliko i kraj. Pustio sam Julijana da nastavi. Jogi Raman je bio veliki pripovedač, ali ima jedna priča koju mi je ispričao i koja se izdvaja od ostalih. Mogu li da ti ispričam? Apsolutno. Pre mnogo godina u staroj Indiji jedan maharadža želeo je da izgradi svojoj ženi spomenik kao znak njegove duboke ljubavi i odanosti prema njoj. Želeo je da stvori građevinu kakvu sve do tada nije video, koja će da svetluca na mesečini i koji će se ljudi stolećima diviti. I tako svakog dana po vrelom suncu gradili su njegovi radnici blok po blok. Svakog dana građevina je izgledala malo drugačije, malo više ličila na spomenik, na simbol ljubavi pod azurno-plavim nebom Indije. Konačno, nakon 22 godine svakodnevnog napretka, ova palača od čistog mermera bila je završena. Pogođaš o čemu pričam? Nemam pojma. Taj Mahal. Jedan od sedam svetskih čuda, odgovorio Julian. Moja poenta je jednostavna. Svako na ovoj planeti je svetsko čudo. Svako od nas je heroj na ovaj ili onaj način. Svako od nas ima potencijale za izvanredna dostignuća, sreću i trajno ispunjenje. To su sve mali koraci na putu ostvarivanja naših snova. Poput Taj Mahala i život prepun čuda,
se gradi dan po dan, blok po blok. Male pobede vode velikim pobedama. Sitne promjene i poboljšanja, kao ove koje sam predložio, stvorit će pozitivne navike. Pozitivne navike će doneti rezultate, a rezultati će da te inspirišu za velike lične promjene. Počni da živiš svakog dana kao da ti je posljednji. Počni od danas, uči više, smej se više i radi ono što zaista voliš. Nemoj sebi da uskraćuješ svoju sudbinu, jer ono što je iza tebe i ono što je ispred tebe znači malo u poređenju sa onim što se krije u tebi. Ne rekavši više ništa, Julian Mendel, advokat, milioner, preobraćen u prosvetljenog kaluđera, ustao je, zagrlio me kao brata, koga nikada nije imao, i izašao iz moje dnevne sobe u gustu vrelinu još jednog sparnog letnjeg dana. Sedeći i prebirajući po mislima, primetio sam da jedini dokaz ove neobične posete koje mogu da pronađem leži tiho na stolu ispred mene. To je bila njegova prazna šolja. Citat. Svi mi smo ovde iz nekog posebnog razloga. Prestani da budeš rob svoje prošlosti, gradi svoju budućnost.